Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želim se zahvalim našim partnerima. Počet ćemo sa UNICEF-om koji su od skoro sa nama i veliko nam je zadovoljstvo da nazovemo sebe članovima Kluba prijatelja UNICEF-a i vi možete da se učlanite u Klub prijatelja UNICEF-a i da pomognete u akcijama koje sprovode. Jedna od ključnih akcija koje sprovode se bavi mladima, to jest demografski trend u Srbiji je već godinama negativan, svega 17,3% mlađih od 18 godina čine našu populaciju i samim tim on su jedan od naših, ako ne i naš najvredniji resurs koji zahteva maksimum naše pažnje. Da bismo se posvetili mlađoj generaciji, budućim i sadašnjim pripadnicima mlađe populacije, molimo vas da se učlanite u Klub prijatelja UNICEF-a tako što ćete poslati broj 200 ili 500 u iznosu od 200 ili 500 dinara na broj 9656 i time obezbeđujete mesečne donacije. Dakle, 200 ili 500 na 9656. Ukoliko bilo kom trenutku želite da se odjavite sa ovog servisa, pošaljite samo poruku stop na isti taj broj 9656. Ukoliko želite da postanete članovi Kluba prijatelja UNICEF-a, to možete da uradite na ovaj način i hvala vam puno svima koji ste u mogućnosti da tako nešto uradite. Također želimo se zahvalimo našim partnerima iz FitPassa. U pitanju je, kao što znate, jedna članarina kojom rešavate niz sportskih centara i rekreativnih aktivnosti na teritoriji celokupne Republike Srbije. Dakle, jednom članarinom rešavate brojne sportske centre od bazena do teretana i također FitPass posjeduje projekat, odnosno ima projekat koji se bavi kompanijama i korporacijama, tako da i svoje zaposlene možete da motivišete dodatno, da pojačate njihovu lojalnost i produktivnost ukoliko im obezbedite dobre uslove za fizičku aktivnost, isto tako kažemo od bazena do teretane različitih sportskih centara. Ukoliko vas zanima nešto više, link se nalazi u opisu ove epizode. Kao i uvek, od samog početka, želimo se zahvalimo i našim prijateljima iz kompanije za kućnu dostavu. U pitanju je Volt. Kao što znate, verovatno vrapci na grani znaju, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine. Napravite profil, iskoristite promo kod Agilast, sačekajte poručbinu i uživajte u ovoj epizodi koja, boga mi, traje. Također, to je bilo to što se tiče servisnih informacija, a želim također da se zahvalim svima vama koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržite na taj način i budete svojevrsni producenti ovog podcasta, to možete da uradite preko linka u opisu ove epizode ili bilo koje druge epizode, naravno bez obzira na platformu na kojoj nas slušate, da li je audio ili video. Na Patreonu također imate još jedan bonus podcast koji je ekskluzivno samo za naše članove na Patreonu, tako da možete uživati u 2 podcasta nedeljno. I želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate jednokratnim donacijama preko PayPala, link se za to također nalazi u opisu ove epizode. Dakle, to je to što se tiče servisnih informacija, a sada da najavim svog gosta za danas, na neki način da uzvrtim i uslugu, iako sam ja njega prvi zvao, šalim se naravno. Moj današnji gost je vrlo verovatno najuspešniji, najkomercijalniji televizijski vojitelj u Srbiji, lice koje se nije pojavilo još od velikih imena sa kraja 80-ih i početka 90-ih koje smo imali i koji već godinama jako dobro pliva, čovjek koji ima najuspešniji takozvani late night format na području Republike Srbije, verovatno i šire na području celokupne bivše Jugoslavije, čovjek koji prilično oštro, bez dlake na jeziku i veoma energično istupa u javni prostor i ko zapravo za sobom diže ogromnu prašinu, bez obzira da li ga voleli ili ne, ne možete da mu osporite uspeh, to je definitivno. Njegovo ime je Ivan Ivanović, zaista smo imali razgovor sa toliko tema da nabrajanje njih bi bilo potpuno besmisleno i uzelo bi previše vremena, a razgovor sasvim dovoljno dugo traje da možete i vi da uživate u njemu. Moj sljedeći gost, Ivan Ivanović, uživajte. Dobrodošao, Kvićo. Bolje te našao. Lepo si mi pocrneo. Jesam, pa da, ali ništa kao ti. Ne. Sam pocrneo, brate, se vidi. Pa vidi, znaš kakve si čokoladice. Kada si došao s mora? Došao sam prije, pa kad sam snimao, četvrtak dan ranije. Dan ranije, sredu prošlo, da, prije 4 dana. Eto. Strava, reci mi, koliko si ti često sad na moru? Pa godišnje jedno 70-ak dana u sezoni i jedno 20-ak van sezone. Hoćeš da se preseliš u Rovinj? Pa ja bih, znaš, uvek kažem ono kad mi je muka od svega, ja kažem dođem ovde, prodam sladoled Nemcima i zdravo doviđenja, znaš. Dakle, da. Mislim, ja bih mogao tamo da živim, ali
Nisam sad siguran za decu i za ženu, da li bi oni joj to... Ja sam dosta stariji od svih u kući, pa onda... Da, neš. A jeste, postoji taj, ono, taj problem s jedne strane, znaš, tebi se... Ti bi sve više se udaljavaš od ovog ovde. Pa da, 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 da. Ali porodica ima ono kulturne potrebe, pre svega deca kad rastu, od obrazovanja. Pa znaš šta je najgore od svega, što ti sad nisi, ne mogu 100% se kladim da je bolje da idu u školu ovde nego tamo, znaš. Da. To je veliki ovaj, tu sad mi imamo neke probleme koje nas muče, znaš. Mm. Nije sad ovde ko što je bilo, pa ti znaš da si u nekom južnoevropskom Njujorku i kao nema razloga da ideš odavde, znaš. Da, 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 pa jeste, ali možda, ja sam nekako razmišljam, možda deca da uzrasta, recimo, na primjer, do kraja osnovne škole, je možda kao manja sredina idealna u tom kontekstu. Da, bolje je, da, da. U tom, da. Zato što... Ali čekaj, zamisli da mi i Lola završi osnovnu školu tamo i onda ja dovedem u Beograd za srednju ko jagnje na klanje, znači. Razumeš? Da, da, to je. Mislim, tamo imaš jednu osnovnu školu i svi idu u tu školu i svi se znaju, razumeš? Da. Tako da, i onda menjaš sredinu, menjaš društvo. Pa vidi, cijela Istra ima 220.000 stanovnika, to je desetina Beograda je ceo taj komad zemlje, znači. Da. Tako da, nisam siguran, ali onako, ja lično volim taj grad, volim tu atmosferu i multikulturalnost i šta ja znam, sve boje i rase i vere koje tamo su na tako malom prostoru. Mm. I mene lično tamo niko nešto ne cima, ne maltetira, ne šljive 2% to ko sam, šta sam, da. Možda zato što sam u Srbiji, naš njima to nije nešto mnogo bitno i prihvatili su me kao svog pre nego što znali čime se ja bavim, tamo dugo niko nije imao pojma da. Čime se ja bavim u Beogradu. Bila je jedna dobra priča, kaže čovjek, je li kao, ako ja idem neku svadbu u Užice, pa ako ja njima kažem da te znam, hoće oni znati ko si ti, jesi ti baš poznat u Srbiji. Pa ja kažem šta znam, brate, ko me prati, zna me, ko ne prati. Znaš, ono 2011. Da. Čovjek kaže, pa ljudi su se slikali sa mnom zato što poznajem tebe, kao Smrade jedan. Pa ja kažem, a šta, brate, ti kažem, dođe na plažu i kao, znaš, kao, ja sam velika TV zvezda u Srbiji, razumiješ? Tako da moj odnos sa njima je nekako nevezan za moju karijeru, što meni jasno ti je strašno prije. Da, ali znaš kao, kad smo se sreli tamo, gledam te, ja sedim na onom pristaništu sa klincima, kao pecamo, i ti prolaziš i bio sam bukvalno u fazonu, vidi ga, brate, čovek živi život koji ja zamišljam već ono godinama unazad. Ne, da. Kao imaš svoje mesto na moru, imaš svoju nekretninu, imaš svoj brodić, znaš kao... To je, da ti kažem nešto, bukvalno bio moj životni san. Da. Od uvek, od kad znam za sebe. Moja tetka je imala u Hrvatskoj neku kuću na moru u Pirovcu, ostala bez toga naravno kad je krenuo rat, ali ja sam kuklinac sećam, znaš, da mi je nekako njihov život delovao bajno, ono, kao, pođe još ona bila prosvetni radnik, imala mjesec i po dana slobodno tokom leta i uvijek sam razmišljao kako bi to bilo super da ono, možeš da odeš na more negde i da ostaneš, brate, slatki, ne znam, 2 mjeseca i tako dalje. Tako da kako je karijera odmicala i kako se nekako otvarala mogućnost da tako nešto uradim, da. Ja nisam časio časa, znaš, tako da i tu me Bog pogledao, ja sam kupio stan u Rovinju kad je bio najjeftiniji u njegovoj istoriji u poslednjih 30 godina. Da, da, da. Tako da sam nekako uleteo u pravom momentu i to tamo, ja imam mali stan 50 kvadrata, nemam ništa, ne. Pošto je li pričalo se da imam zgrade, kući. Ne znam šta se pričalo, znaš, ne pratim te medije gde se priča o tim stvarima. Znaš, nema, naravno, da, nego tako da ne znam, nisam čuo. Bukvalno imam stan od 50 kvadrata u potkrulju i imam jednu malu retro barku, eto ti si video, nije gliser. Jel, ta retro barka mi je strašno zanimljiva. Pazi, ja samo znam da u životu želim da imam neku barku. Da. Ne, ali dalje od toga ne znam. Znam otprilike, ti kažem, znam šta je penta, znam šta je katamaran, znaš, tako neke stvari elementarno umem da razlikujem, ali ono tvoje delo je dosta gotivno. Pa dobro, to jeste gotivna barka, znaš, ali mislim, to je Grašo 19, legendarni brod istarski, tu u Puli se pravi, gospodin Grašo ga je pravio. Ko je gospodin Grašo? Pa on je Grašo iz Pule koji pravi brodove, znaš. Aha, tako da, on je uradio tih, ne znam, nešto, par stotina tih brodova, ima ih po celom Jadranu. Međutim, ja sam hteo nešto specifično i te godine sam dobio neki bonus na prvoj. Mm-hmm. Koji je... Koja to godina? 16. ja mislim. Ok. 16. Znači, ili 17. Relativno skoro, da. Da, pre 5 godina, da. I ja sam... Sorry, ne, ja sam, 16. je... 6 godina. 6 godina. Tako, da. Okay. I ja sam ceo bonus dao za tu barku. I onda sam hteo da imam neku barku koju imam samo ja. Aha. Tako da je moja barka custom made. Ja sam isekao kabinu na Graši. Gospodin Graša izašao u susret, izlio plastiku još 1,20 m duže nego što bi to trebalo po verziji bez kabine. Tako da sam ja dobio taj dek za sunčanje, ne znam, 2x2,80. Da. Unutra sam ubacio jedan kamperski frižider koji kad napuniš ledom, dosta dobro obavlja posao. Da.
I, ovaj, i osim toga kad ga izvodiš im jednu slavinicu i onda možeš u ledenoj vodi da pereš noge, na primjer, na čamcu, što je dosta gotivno. Imam tuš i gorivo dovoljno da skoro celo leto ne moram da sipam ništa. I on se vozi kao brod, to nije naš kao gliseri i brodovi se drugačije voze. Tako da, ovaj, a što se tiče barke i tog tvog odabira, reću ti ovako, zašto ti barka treba, šta očekuješ od nje? Ako očekuješ od nje da ideš na izlet i da se sunčaš i kupaš i popiješ hladno piće, se istuširaš, onda je moja barka idealna stvar, ne treba ti ništa veće od toga. Ja sad, nemam pojma, ako hoćeš kupiš 15 ljudi i praviš neku žurku, treba ti ništa veće. Ako hoćeš brzo da ploviš, treba će ti gliser i tako dalje. Ja ne znam osobu koja želi da pravi žurke i želi da se oceli iz grada. Znaš, kao isto vreme. Dobro, da. Nekako mi ne ide. Za mene je moja barka onako idealan izbor, ja video si i sam. Da. Izađem, imam dobru muziku, uvijek slušam neki džez na barci, nikad ne slušam ništa drugo, bacim sidro negde i... E, a kako je za vezove tamo? Jel ti tu vez kao blizu Gajbe ili moraš ono pa da... Pa meni jeste, to je izuzetno redkost tamo. Mislim, i veći ti problem, te vezovi se oduzimaju i tako dalje, to je onda, ovaj, to je baš pain in the ass, ali eto, nekako je meni brod tu 5-6 godina na isto mestu i da kažem, imao sam sreće i što se toga tiče. Evo te, strava, čoveče, znaš, ali ajde sad malo... I što mi je važno, ja jedini na svetu imam taj brod. Aha, znači unikat je. Da, ne postoji ni jedan... Jesu ti nudili lovu za njega? Pa jesu, neki su pitali, ali mislim da kažem da taj brod izašao malo skuplje nego što je normalno za njegovu kategoriju, tako da mnogi su ih hteli da prave isti, ali niko neće da potroši za tikovinu ili za mahagoniju ili za... Da. Znači, ja sam pravio taj brod tako da mi bude lep do kraja života, razumiješ? Da, to je... Sve je na njemu onako sam ja želeo. Znaš, ali kako ako nemaš kabinu kad si ono na suncu dugo, brate? Pa imam tendu. Aha, imaš kao možda... I u Nintendo ja sam savladao zaista dobro te neke veštine nameštanja broda sa dva sidra da se lovi hlad i tako dalje. Tu sam lokalac. Znači. Dobro. Za te neke sitne plovidbe u priobalju sam tata. Hajde malo se posvetimo tebi i televiziji. Znaš, to je nešto što mi je uvek zanimljivo. Retko imam goste, ljude iz sveta televizije gde možemo pričati o toj televiziji kroz vreme, kako su stvari išle. Mogu ti kažem pre nego što počnemo. Mene u mojoj celoj karijeri koja traje 15 godina samo Danilo Mali zvao da pričamo o televiziji, na Svetski dan televizije, i to skoro. Stvarno? 15 godina niko sa mnom nije radio intervju da nešto pričamo o televiziji. Nego o čemu ste pričali? Pa ono kao kako je počela tvoja karijera i ne znam la i to, ali ono kao nešto suštinski o tome i pa, da. Znači nikad niko, to mi je vrlo interesantno. Pa znaš, pa naravno, ali... Tako da hvala ti. Nema rečenja, pa koga bolje, razumeš, da zovem, s obzirom na to da je tvoja pozicija vrlo specifična u društvu i to traje već godinama, znaš. Hteli ljudi da ospore ili ne, znaš, ti si tu i istrajavaš na neki način, znaš. Pa dobro, znaš kako ljudi, to osporavanje od strane ljudi na početku karijere tebi malo smeta, znaš, ti se kao sve zašto, pa šta, ja, moje namere su... Da. Međutim, ja sam mnogo promenio tokom svoje karijere i strašno sam sazreo i važnije od svega, dosta dobro sam spoznao televiziju, medije i moju ulogu u svemu tome. Znaš, što se tiče njihovih komentara, zašto bi iko komentarisao ono što ja radim s obzirom da nikada niko pre mene nije to radio? Da. I ja uvijek tako sebi to objašnjam. S koje pozicije je taj neko ko toliko kao nešto zna da treba ovako ili onako? Da. Ko si ti? Gde si bio? A zapravo tvoj format late nighta, bilo je pokušaja, čini mi se. Bilo je pokušaja mnogo. Bilo je baš, da li u istom terminu? Ne, u istom terminu, sad ću ti kažem ovako, bio Živić, Lane Gutović je prvi, ne, Živić je prvi krenuo, Živić, to je bila ali on je išao svaki dan, to je bio, zajedno smo bili, ja sam bio tada Cash Taxi, on je radio late night, i on je radio svakog dana, to je trajalo sezonu i po i onda, mislim, on više nije mogao da izdrži, mora bi da se odrekne glume, znaš, da bi mogao to da radi. Lane je radio također jednu sezonu, isto svako veče, zvalo se Oralna doba, i to isto nije dobro prošlo. A meni je ponuđen termin petkom u 9, pa kao ako imam neku ideju šta bi radio, ja sam hteo samo to. Da. I svi znamo to sad kako je ispalo na kraju, ali taj koji to radi mora tome da se preda 100%. Nema šanse da ti kao radiš nešto, uspućeš da radiš late night show. I to je jedna preozbiljna stvar. Ti stavljaš svoje ime i prezime na emisiju. To je to, to si ti, brate. Nema, više nikad u budućnosti nema druge asocijacije na tebe osim te emisije koja se tako zove. Ja, tu su dve stvari ključne, čini mi se, i da to često ne umeju da razumeju ni ljudi koji se zapravo bave televizijom. 97% ljudi koji se bave televizijom ne razume ništa o televiziji. To je između ostalog. Ali ovde su dve stvari, čini mi se, baš važne. Prva je
ne razumeju razliku između nedeljnog i dnevnog kontenta, ono, sadržaja. Znači, ne možeš ti takav format da praviš svaki dan. Mislim, možeš, ali znaš ti šta... U Srbiji vrlo verovatno da ne možeš. To moram da kažem da se jednom zauvek zna. Da. U Srbiji to stvarno ne može da se radi svaki dan, nema dovoljno događaja. Svi će ti reći nema dovoljno gostiju. Naravno nema. A i nema dovoljno događaja. Da. Nema dovoljno događaja koje bi ti mogao da pokriješ u uvodnom monologu i nema dovoljno događaja koji bi ti dali neke goste koji ne moraju da budu toliko poznati. Znaš, da. Ti u Americi kada gledaš 5 dana, ne znam, Jimmy Kimmela, on samo jednom nedeljno ima baš veliku zvezdu kao gost. Mm. Sve ostalo su ovi neki, znaš, onako... Ima jednu sezonu na HBO, neke serije pripudili, i tako dalje, i tako dalje. Znaš, tako da, to je problem i ljudi to nisu mogli da shvate, znaš zbog čega, zato što su svi koji su to radili videli kako izgleda late night show i krenu da kopiraju to. I sad mi kad smo došli, ja sam znao da ja moram da prilagodim to. Kad kažeš mi, ko? Pa mi već s Ivanom Ivanovićem mi uvijek govorimo o množini. Daš. Aha, znam, ali kao kad ste vi došli, sigurno se menjala ekipa vremenom. Ekipu se menjala, sad ću ti kažem ja kako je to išlo. Mislim, termin smo dobili, ja sam dobio termin, Zlata Kalić, direktorka produkcije prve, posle te sezone Survivora u kojoj sam ja radio onaj povratak u civilizaciju, to je pravilo neverovatne rezultate. I to je već nekako zaokružilo priču koja se zvala Cash Taxi i objasnilo moju pojavu u medijima kao nešto potpuno specifično, realno, u odnosu na sve što smo do tada videli. Znači, tip koji nije iz medijskih krugova, koji ima 32 godine, došao s ulice da vodi emisiju, okej, nekome simpatičan, nekome nije, ali emisija je izuzetno gledana i Cash Taxi, i taj Survivor je razvalio. Show je imao, na primjer, ne znam, 4 AMR do 6 radnim danima, ja sam imao 8-9 petkom. Da, objasni ljudima samo o čemu govoriš. To je average minute rate, to je broj ljudi koji gledaju svaki sekund tvoje emisije. Znaš, onaj share je udeo u gledanosti, znači to nije broj stanovnika Srbije, nego... Broj uključenih televizora. Tako je, broj ljudi koji gledaju televiziju u tom trenutku. Tako da, volio bih da posle tome posebno pričamo, jer je to jedna iskonska prevara. Tako da, važno je da ljudi, kako, da narod razume. Da, znači. da narod razume. I Zlata meni kaže, vidi, ti kidaš ovim terminom petak uveče i mi bi tebi dali taj termin ako imaš neku ideju šta bi ti radio kad Survivor prođe. Mm. I ja odmah kažem late night show, ona odmah kaže, nemoj to, molim te, kao, to ne može se napravi, ja kažem, Zlato, ili to, ili ništa, mene samo to zanima, nemoj sine, molim te, ti ćeš kao da se upropastiš, meni je sve jedno. Koje godine govorimo? Govorimo o 2009-10. Mm-hmm. Čekaj, to Survivor gde je Điđa bio? To je, da. Da. Ne, jedna sezona pre Điđa ili da, taj u kom je bio Điđa. Da, da. Bravo, to je taj u kom je bio Điđa. I jer posle sam radio još 2 sezone Survivora, paralelno sa ovim. Koliko bi ti sezona bilo te u Survivora jebati? Mi smo imali 4 na Foxu. 4. Na prvu sad je bilo 5. Nisam nikad sekundu Survivora odgledao, ni jednog. Ono prosto... Ugotivan je to show, znaš, mislim, mnogo gotivnije od svega na temu reality. Pa da, koliko sam provalio od svih tih reality sadržaja koji su bili, koji su nas obsedali, ja sam do duše iskreno budem od realitya pogledao, gledao sam prvog Velikog brata i gledao sam prvog VIP Velikog brata. Da. I to je sve što sam gledao. Ti si gledao onaj u kojem je bio moj burazer onda rođeni. On je, ja mislim, bio u prvom VIP-u sa Đanim Ćurčićem i Bogom Sekulići. Ne, čekaj, u kom su bili bad copy? Oni su bili posle toga. A, taj sa bad copy-om sam gledao. Nisam gledao onda, onda sam gledao drugi VIP. Da, to je bio drugi VIP. U svakom slučaju, ja sam Zlatu ubedio da snimim pilot. Mm-hmm. I rekao sam joj da ovi raniji pokušaji nisu uspeli jer ti ljudi nisu znali to da rade, a ja znam to da radim i to će da bude okej. Okay. Naravno, veze sa životom nisam. To je to samopouzdanje, znaš, ja to nik ne bih... Pa to je... Ja imam višak samopouzdanja od uvek, od rođenja, od kad znam za sebe. Ne mojem to da objasnim, znaš, mislim da je to došlo iz sporta, a da sam ja to onda raspršio na sve čime sam se u životu bavio i uvek ja to kao šta bi. Uglavnom, ja sam onda počeo da razmišljam šta bi trebalo da se uradi, prvo što mi je palo na pamet je da ne može svako večer da ide. Da. I da mora da ide jednom nedeljno i da ja sigurno ne mogu sam da izlazim jednom nedeljno i da pričam stand-up komediji i tako dalje. I onda naravno se pojavilo to da svi Amerikanci imaju scenariste, da u Srbiji niko nema scenariste. I onda se ja krenuo skupljam scenaristički tim. E sad, kao što ti je poznato, ne postoji biro za scenariste pa ti ili daš oglas pa ti se javljaju scenaristi. U to vreme klasični scenaristi nisu postojali uopšte.
Da. Znači, uopšte ne, znači, zamislite sad. Kad kažeš klasično, misliš na ove klasične televizijske scenariste tako koji je, pra, pišu tako late je. Night, ono. Pa šta god da pišu. Kako oni to zovu tamo, writer's room, brad. Šta god da pišu. Da, da, kapiraš, da. Nema, u to vreme ne postoji institucija scenariste televizijskog u Srbiji uopšte organizovana. A dobro, ima ovih klasičnih što se ono sa fakulteta, što je izašlo iz, od radijskog programa. A ne, ali nemaš ti šta, uzmeš klinica sa akademije da ti piše scenarij, on kapiraš, on ne zna ništa, mislim. Da, da. Ono, jasno. Nije to nedeljno popodne, znaš. Da. Uglavnom ja tu sad prvo pozovem Baneta Ričevića, ovog Baneta Mirjevca. Pozdrav za Baneta. Njega sam poznavao i od ranije znao sam da je strašno duhovit. Ajde probamo, on kao super, ajde probamo. I pozovem Điđu. I Điđa, kao ja sam mislio... Kažemo Điđa, mislimo Srđana Denčića. On kaže, pa ja sam mislio ti mene kao nešto negotiviš. Ja reku, što? Pa stalno me drndaš u emisiji, one, krenu dobro, dečko, isti komičar, jebote, ili šta, mislim, ono, uglavnom, Điđi bila super ideja, on je učestvovao u Survivoru sa idejom da će tu da priča smešno i da će neko dobro ti pažnje na njegov humor, što se desilo, i pozovem Dušana Bulića, koji je pisao pitanja za Cash Taxi, pa smo se tako poznavali. I to je taj prvi scenaristički tim, gde sad nas četvorica sedamo, osim Bulića, što je vrlo bitno, nas trojica smo bili u nekoj dubioza situacije finansijskoj, karijernoj, kao neka tri brodolomnika koji ili će sada da uspeju ili ništa, ili da. So long. Tako da sada ne smaram mnogo. Ali ne, izvini, to mi je baš zanimljivo, zato što svaka osoba sa kojom sam razgovarao, i što ovde u podcastu, što ne znam sa strane, koja je napravila neki uspeh, imali su tu tačku. I to mi se čini da je neko univerzalno pravilo za svaku uspešnu osobu. I imaš ono do or die, znači kao idemo sve ili ništa, I imaš element rizika. Znači, to su dve stvari koje imaš. Mislim da generalno velike priče ne dolaze bez rizika i, da, da, i ne, ne mislim, dolaze. Kako bi ti rekao. Izgleda da zaista ne dolaze, znaš. Pogotovo, znaš, kako pogledaš televiziju, mislim, ja sam izabrao još jedinu policu u istoriji srpske televizije koja je bila prazna. Da. Ok, znači, imao si kada vratiš unazad, koliko god hoćeš da vratiš, možeš da se setiš samo Minimaksa i nikog drugog, i realno on jeste jedini koji je to radio, on je utemeljio, kako bi ti rekao, da ja ako klinac nisam gledao Minimaksa, ne bi mi nikad palo na pamet da je to cool posao i da to treba da radim, razumeš? Istina. Tako da ne ulazim sad, znam da će svi nešto la, ali samo mi znamo kako je našim cipelama, znaš, tako da istina. Tu treba imati razumevanje. Tako da, to je olakšavajuća okolnost. Otežavajuća okolnost je što ti možeš da propadneš nekim kvizom i da se vratiš za dve godine kada se ništa nije desilo, ali ako propadaš sa late night showom, propada nešto što se zove Večer sa Ivanom Ivanovićem i propao Ivan Ivanović, nema vraćanja, razumeš? Tako da je mene ta situacija podsjetila na James J. Braddocka, čuvenog boksera, koji na konferenciji za štampu protiv Max Bera rekao: meni je lako, ja se borim za hleb i mleko, tako da siguran sam da neću izgubiti. Da, i tako da, je bilo, da, znaš. Da, da. Tako da je moja situacija bila slična tome. Međutim, ja sam u sebi imao strašno veliku strast prema televiziji, da. Generalno, i neviđenu želju da radim late night show, jer sam odmah shvatio da je to tata televizije. Sve drugo je okej, sve je to lepo, ali onaj koji radi late night show, on je tata, i to je tako u svih 55-56 zemalja gde postoji ta vrsta programa. Znaš. Tako da, mi smo ušli u to, pojma nismo imali, krenuli smo da pišemo, to je dosta dobro funkcionisalo, međutim, ja sam odmah shvatio da ne, ako hoćemo neku dugoročnu priču, a to je bio moj cilj nije bio da radimo dve sezone i da i mi propadnemo, da će nam trebati još ljudi, a kažem ti, ljudi nema. I onda smo mi tu, naš ono, ovaj zna nekoga ko je duhovit, onaj zna nekoga ko je duhovit, vidimo na Twitteru nekoga ko je duhovit, pa ga kontaktiramo. I tu sam ja okupio taj neki scenaristički tim, kako je vreme promicalo. Najbolji trenutak za mene lično bio je posle treće epizode. Meni zvoni telefon, ja se javim, kaže: dobar dan, Ivan Ivanović, ja kažem, ja sam ovde Dejan Pataković, znate, ja sam, ja kažem: Dejane, molim vas, mislim, ono, nema potrebe mi objašnjate ko ste. I kao, drago mi je da znaš, kao, evo, ja sam teo te pozovem, znaš, mi se ne znamo, ali eto, kao, ja sam pisao za Minimaksa 7 godina i kao, rekao sam kad je on umro, neće se roditi niko ko može da uzme njegovo mesto, i kao, mislim da je sad vreme da povučem reč, ako ti treba neki savet, kao, jo, kao, naravno, odmah napravim sastanak sa njim, priključimo Dejana, on me doneo mnogo tog nekog operativnog iskustva, i tako da kažem, da se mi organizujemo, da vidimo šta i kako. I negde 2011. godine sam ja uspostavio neka pravila i neki sistem kako to funkcioniše, koji manje više nije menjan do danas. Iz ekipe je 2012. je Bulić
prestao da bude član ekipa, aj tako da kažem, zbog nekog ovaj ličnog nesporazuma mog i njegovog. I to je bio prvi neki veliki stres i udarac u pleksus, naš ono, tokom posla, međutim, nije nas to uopšte zapravo poremetilo, sem na ličnom nivou, što ti žao što s nekim s kim si bio prijatelj, sad odjednom druga situacija. Organizaciona emisija ništa nije osetila i ja sam tada shvatio da je sistem dobro napravljen i da su svi zamenljivi i svi su ostali su to shvatili i kasnije smo to dosta dobro radili. Posle je samo napustio je ovaj mali preduhitrivač. On je nešto i ljut, on me tuži za neku lovu, znaš to. Ali da sad to nešto ne bude da njamoke o ljudima koji nisu tu, ali vrlo jedno neprijatno životno iskustvo za mene. Aha. To sa njim. I ovaj, to je to, manje više sve ostalo su ljudi koji, evo, 700 epizoda smo mi napisali. Što je zanimljiv podatak za ove koji misle da je humor jeftini, da ne znam šta. Mi u proseku imamo 35 šala u emisiji. Od ovih 700, jedno 500 su imale taj stand-up i ne znam ono, pa evo sad do the math. Da. Koliko smo potpuno autentičnih, originalnih šala mi napisali. Da, za sve ovo vreme. 9-10 hiljada, nemam pojma, znači 20 hiljada, sumano broj ljudi. Jasno. Znaš, zanimljivo je sada, kad posmatraš, čini mi se da se televizija značajno promenila u periodu 2011. do danas. Znaš, to je... Vidi, meni je neverovatno da tu promenu ne konstatuju ljudi koji od televizije žive. Da. Znači, ovi ljudi koji sada rade na... Pričamo o nacionalnim frekvencijama, jer to jeste business-wise najbitnije na državnom nivou, tako da kažemo. To su ono, mrtvi ljudi koji hodaju. To su ljudi bez posla i bez karijere, samo im to još niko nije javio, a oni odbijaju da prihvate tu činjenicu. Da ću ti sad neke podatke. 2010. godine odnos na tržištu publike koja gleda terestrijal ili ti nacionalne frekvencije i publike koja gleda kabel je bio 70-30. 70% stanovništva gledalo je nacionalne frekvencije, 30% stanovništva gledalo je kabel. Kada je to bilo, kažeš? 2010. godine. 2010. Trenutno je situacija da 75% publike gleda kabel, a 25% gleda nacionalne frekvencije. Tako da sad se postavlja pitanje, kada ti imaš 30% šera na nacionalnoj frekvenciji danas, šta je to u odnosu na 30% šera od pre 10 godina? Da. I tu imaš jednu situaciju, daću primjer ove Jovane Jeremić, pošto je to najveća tema kao 30% šera, kraljica šera, kruna je dodeljuje emisiji, meni je to vrlo zabavno. Ja gledao sam neke rezultate, znaš, i ona žena ima, na primjer, 28% šera, znaš, i 2% AMR-a, što u principu znači da sa 28% šera ima, ajde da kažemo, 100.000 gledalaca, 200.000 gledalaca. Dok ti, da bi ljudi skapirali, uveče sa 15% šera možeš da imaš 400.000 gledalaca. Da. Znači, ta, kako bi ti rekao, cifra koja se zove share isključivo zavisi od toga koliki broj ljudi gleda televiziju. Ili jednostavno, ako samo dva čoveka gledaju televiziju, jedan gleda tebe, jedan gleda mene, obojica imamo 50% šera. Tako je, da. I to je to. To je to. Ja kažem, kad ljudima objašnjam šta je šer, kažem, šer ti je ono... Koliki deo kolača ti uzimaš? Da. Od kolača koji je na stolu. Da, tako je. E, sad šta ti televizije rade kad neko ima, na primjer, 30% znači, šera? Znači, broje se samo uključeni televizori. Tako je. Kad neko ima 30% šera, oni to pomnože sa brojem stanovnika. Srbija ima, ne znam, 7 miliona stanovnika, yeah. 30% šera i oni kažu 2.100.000 ljudi gledalo emisiju. Pritom, ljudi koji su u šeru su ljudi koji su provali 2 minuta gledajući tvoju emisiju. Da. AMR su oni koji su te gledali od početka do kraja. Tako da sad, ono, to je velika prevara i velika glupost, ali tada na nacionalnoj frekvenciji, recimo ja kad imam 44% šera sa Novakom ili sa Tozovcem i tako dalje, tu si imao realnih 2,5 miliona gledalaca svakog petka. Ja sam imao niz od 37 petkova takvih. E, sada to je zaista impresivno, barem kada su cifre u pitanju, ali ono što meni važnije negde sad u ovoj fazi razgovora, produkciono posmatrano, urednički posmatrano, znači ako posmatraš recimo period 2011. ili generalno taj raniji period pred desetak i više godina i posmatraš period danas, čini mi se da takav format koji ti imaš sada ne bi na takav način mogao bude napravljen na televiziji. Znaš, jedino ti dođeš u potpunosti iz privatne produkcije u tom kontekstu, zato što... Pa znaš kako, ja sam... Da, izvini. Pa znaš, zato što čini mi se, danas se ne rade više pilot projekti. Znaš, ono, niko ne investira u pilot,
niko ne investira posle pilota ono u target grupe, u naše testiranje projekta, u ovo i ono. I ono što je mnogo važnije, čini mi se da ne investiraju ni u nova lica. Pa ja ću to sad vrlo lako ti objasnim. U vreme kada sam ja počinjao, bi sve do negde 2015. godine, 2016. godine, ti si morao da radiš, druže. Ti si morao da razmišljaš o tome da treba da imaš publiku, da treba da prodaješ sekunde i da zarađuješ neki novac. Od 2016. godine vlast se toliko uplela u nacionalne frekvencije da oni bukvalno, kako bi ti rekao, oni ti daju lovu da ti opstaješ bez obzira na to ko te gleda, da li te gleda i šta se dešava. Samim tim, tvoj preduzetnički duh, ajde tako šaljivo da ga nazovemo, umire, jer on ne treba da postoji. It's a no-brainer. Da. Ti dobijaš lovu, vesti izgledaju kako izgledaju, ako imaš neke probleme na televiziji, uklanjaš ih, razumeš me, i to je to. I tu automatski dobijaš da talentovani ljudi odlaze, jer ko poštuje sebe, ko ima neki talent, ne može da tako da radi. Novi ljudi dolaze samo ako ih je neko doveo. Tako iz ovih ili onih razloga, onda sad tu imaš gomilu nekih ljubavnica, prijatelja, ortaka, braće, rođaka. Da, ali primjera radi. To je nešto što sam ja pominjao, čini mi se, u podcastu kad mi je Marija Kilibarda bila gošća. Eto, jedna od redkih osoba s televizije koja mi je bila tu. A to je, s jedne strane, sećam se kada sam ja odrastao. Znaš, imali smo voditeljske veličine. Znaš, iz stare Jugoslavije, od Orlovića do Minimaxa. Znaš, imao si ljude koji su stvarno, kada kažeš televizijski voditelj ili kažeš televizijska voditeljka, to su bre ljudi koji uživaju određeno poštovanje, određenu reputaciju. Znaš, to su ono što bi Ameri rekli household names, jel tako? Kao što je dan danas na BBC-u David Attenborough ili šta ti ja znam. Kao što, ne znam, Jeremy Clarkson bio svoje vremeno na Top Gearu. A danas, kada kažeš da neko voditelj ili voditeljka, to sad već ima prilično negativnu konotaciju. Pa, još uvijek nije došlo do sramote koju osjetiš kad kažeš da nekoga da je novinar. Da. Voditelj još uvijek nije stigao do te donje tačke, a do toga dolazi tako što se pojavi Jovana Jeremić i kao svi čute kao šta nas briga. Niko ne razmišlja da si u roku od 10 dana ti i ona ste kolege. Da. Ona je teje vojitelj, ti si teje vojitelj. Ali, i sad dao sam samo, da. Mislim, postoji 100 takvih primjera. Jasno. Mi puštamo profesiju nekako da odlazi. Da kažem samo jednu stvar, da budem onako fair. Mnogo lakše bilo biti zvezda 80-ih, 70-ih nego u današnje vreme. Sa tri kanala i pet emisija. Imao si jedan kanal. Da. Samo jedan kanal, ok? Iz različitih studija se emitovalo, ali samo jedan kanal. I ti tu, i nisi imao nikakve časopise, nikakve fotografije koje izlaze. Kad odeš u kafanu i napiješ sa ortakom, to ostaje vaša tajna ili možda šef sale prepričava taksistima i to je to. Da. Kapiraš, ti danas imaš mnogo, u suštini velika TV zvezda postoješ tako što se izoluješ od svakodnevnih pitanja. To je jedini put. Moraš da nestaneš. A mnogo je teško sad u današnje vreme i tako dalje. Recimo, ja sam to vrlo uspešno radio dok nisam rešio da neću više budem izolovan. Da. Ali, da kažem, ja sam bio trademark te televizije. Znači, bilo neko istraživanje pred moj odlazak na pitanje šta prvo pomislite. Govoriš o TV Prvoj. O TV Prvoj. Radili su anketu da kao taj, kao prepoznatljivost brenda i ne znam ono, i rekli su im koje je prvo TV lice na koje pomislite kada kažemo TV Prva. 72% ispitanih je reklo Ivan Ivanović. Znači, taj nivo povezanosti brenda i osobe kod nas nikad nije postojao. Znaš, jedno lice, to je ta kuća. Ja se sećam šta god se desi na Prvoj, ljudi meni pišu na Twitteru, zašto ne znam u stope, čekaj me druže, to je kad se personalizuje medij na taj način, kada ljudi tebe doživljavaju. Što je bilo okej, mi smo rasli zajedno, ja sam, odmah da ti kažem, ja ću uvijek biti ponosan na vreme koje sam provao tamo. Da. Ta televizija danas nema nikakve veze s tim, mi smo sanjali neke druge snove i ostvarili smo ih. Mi smo u doba Prve radili neke velike stvari koje nikad u istoriji niko osim RTS-a nije radio. Kao što je fudbalska reprezentacija Srbije, kao što je Wimbledon, kao što je US Open. Ti razumeš da recimo RTS nije pratio uopšte rezultate Novaka Đokovića, dok mi kao komercijalna televizija nismo od 2-3 sezone to ispratili, onda više nismo mogli da se takmičimo s njima, jer ljudi treba znaju, najviše love u Srbiji ima RTS. Da. On ima svoje neke druge probleme, ali teoretski gledano, šta može RTS da plati, to niko ne može takmičiti. Tako da, kad RTS izgubi svetsko prvenstvo, nema ili nema teniski turnir, to je ono veliko pitanje za njih, zašto nemaju. A to sad nije ni važno. Mi smo radili na Roland Grossu 2012. godine, mi smo bili
u tom TV compoundu između Eurosporta i Francuske nacionalne televizije. Tu nam je bio studio. Događaj smo pokrivali sa ja sam bio kao ono, glavna zvezda toga i sportski novinari trojica koji su radili. Ivana Miković, koja će kasnije biti direktorka N1 i zamenica ovog Bujoševića na RTS-u i tako dalje, ona je bila tamo rukovodilac na terenu, znači žena koja je bila direktor njuza, koja je provela 7 dana organizujući sve to. Posle finalnog meča imao si 150 reportera ovako i 2 čoveka koja stoje na šljaci s mikrofonima, John McEnroe i ja. Ne. Tako da, to su neke stvari koje niko nikada pre nije uradio i vrlo verovatno i da neće u vremenu koje dolazi. Pa da. Jer ova pokrivanja sada koje imaš, to je sve cool, naravno, super i mislim pogotovo momci sport kluba to rade neverovatno, ali mi smo tada, naš, platili 300.000 evra van TV prava samo da budemo na krem nivou. Da. Razumeš, to je tvoja želja da praviš ovde NBC-a, ne da praviš TV Palmu. Da, pa jeste, znaš, ali kažem, ta stvar ne ide opet preko noći, ona se progresivno dešava. Ono što je apsolutno meni, ono što je meni u to vreme od uvek smetalo, jeste što mi kada smo počinjali na toj tada maloj televiziji, to sad ono, bare moja publika kao na Vrapci, ko vrapci na grani, to znaju, jel te? Mi smo bili jedno od retkih mesta koje je proizvodilo zapravo nova lica. Da. Znaš, kao, jako puno ljudi je došlo. Moraš da imaš nov projekat da bi proizveo novo lice. Evo, ja ti kažem, druže, od kad je Kesić postavio emisiju, to je bilo 2015. kada? Ne mogu se setim, stvarno. Recimo, ja mislim 2015. da je 14. ili 15. Da. Pre 14. nije bilo sigurno. Pričamo o 24 minuta. Da. Znači, on se pojavio te godine i ja sam izbacio 4,5 muškarca i to je poslednja godina u kojoj se desila neka nova emisija. Novi format. Novi format. Da, da. Znači, ti ovo sve što imaš sada na ovim kanalima su prežvakani formati, imaš jedan beskonačni isti jutarnji program, da, na svim televizijama, gde je simpatična, inteligentna dama razgovara sa 5 sagovornika i tu imaš na svakoj televiziji ujutru, da, i imaš jedan beskonačni dnevni program na svim televizijama gde inteligentna, simpatična dama razgovara sa 5 gostiju. Onda uveče imaš iste vesti na svim televizijama, osim na N1 i Novoj, ne, gde je potpuno drugačija priča. I to bi bilo to od televizije ovoj zemlji. Mm. Autorske emisije koje se emituju, koje postoje, ja postojim 12 godina, Olja postoji 27 godina, Kesić 6, 7, ne znam, 8, nije ni bitno. Da. Kapiraš me, to su stari programi. Pa da. I sad kad dođe novo TV lice, najbolje čemu može se nada je da radi vremensku prognozu u jutarnjem programu. Pa da, to je. E sad, to je ta stvar sa tim novim TV licima. Sećam se, mi smo bili kao jedna, pošto smo bili mali, nepoznati i nismo imali love, ali smo bili kao jedna mala fabrika TV lica. I onda su kod nas su bili ono od, ne znam, Ane Mihajlovski u to vreme, pa Kesić je bio tu i ja sam bio tu i sijaset nekih drugih ljudi koji su mahom su svi ostali na televiziji, no u nekom vidu su ostali. Što iza kamere, što ispred kamere. To je naš veliki, ujedno i veliki problem, znaš. To se ugasilo od 2005. Da. Ne, vidim. Znaš, to je... Hoću ti kažem zašto veliki problem. Imao si te neke talase u tom nekom, kao, sad ne bih da nazovem to underground, ali neko malo alternativnije televizijsko jezgro je bilo to vaše. Da, da, da. A ovo mainstream jezgro se desilo samo 2 puta u istoriji. Imao si to nevjerojatno jezgro na BK televiziji. Tako je, jeste, bravo, BK je bio jak. Ok, 10. To je Tijenić napravio. Tako, 10 vrhunskih TV lica izašlo odatle i imao si to užasno jako jezgro TV Prva od 2010. kad igre kupio, kad je došao Dejan Jocić. Da. Jedna i druga stvar su upucane praktično. Da. I znaš šta? Znači, neka televizija je ukinuta, da. Prva je kao da je ukinuta jer je nađena lova da se to ugasiča. I ruku na srce, imao si i 92-ku kao značan faktor 90-ih. Pa ja to sad, kako bi ti rekao, 92-ka to je jedna sasvim druga kategorija. 92-ka kad je dobila frekvenciju da izađu na televiziju, nije ponudila neko jezgro TV lica koji će se razviti odatle. Došli su stari provereni kadrovi, bačeno na informativu, zabavni program rađen eksterno, nešto Zeka milioner, nešto Goša, veliki Zeka brat, kuća snova. Da. Tako da hoću ti kažem, nije ona je u svetu informativnog programa ostvarila taj boom da je dala gomilu novinara koji će narednih 20-30 godina... Jeste, informativi prevaskodno. Tako, da, tako. Da, da. Ja sad ovde pričam o televizijama, pre svega o entertainmentu. Entertainment je najbukvalno najvažnija stvar koju jedna televizija treba da ima. Da. I reću ti da meni Tijanić malo pre nego što nas je napustio, zvao da pređem na RTS sa jednom vizijom, nekim dugoročnim planom
za njega, mene i RTS, gde kako bi ti rekao, ja sam tu imao nekih problema, imao sam ugovor koji je trajao duže, razmišljao sam o tome, rekao sam da moram sačekam da mi prođe ugovor, jer su te odštetne klauzule bile prevelike, jer RTS ne bi mogao da plati, posle 6 meseci čovjek je umro, mi to nikad nismo realizovali, ali čak i on, koji je tradicionalno nije bio ljubitelj zabavnog programa, shvatio kakav je to kapital. Da, pa zabavni program je generator kapitala u suštini. Pa vidiš šta je fora, ti sad na primjer imaš dobar sportski kanal, evo da uzmemo situaciju SK Arena. Da. Ti imaš neki dobar sportski kanal, zakuvaš tamo sa nekim, ovaj neko se naljuti i na kraju potroši 1.200.000.000 državnih para da kupi sve što ti emituješ od sporta i šta ćemo sad? Da. E ti kad imaš zabavni program, pogotovo kada ga proizvodiš, ti si, koliko god da si platio, to će tebi doneti puta 20 kroz biznis. Ne može niko tako lako ti ukrade, jer ti si taj koji gospodari jednačinom, razumeš me? Dobro, god si spreman, patiš svog čoveka, on ima razlog da ode. Da. Ponašaš se pristojno, ljudi će da ostanu 20 godina na televiziji tvojoj, razumeš me? Da. Tako da u tom smislu treba vremena da ljudi skapiraju da je svaka investicija u zabavni program bukvalno kao da si iskopu dijamant. Da. Naravno, pričam ako je dobar zabavni program. Da, ali tu si sad pomenuo jednu vrlo značajnu stvar koja čini mi se da je odigrala jedna od ključnih uloga. Mislim, nezahvalno je malo govoriti o ovim aspektima problema, zato što napadamo ih istovremeno sa svih strana, ali previše problema da bi se opisao krug oko njih. Ja ih ne napadam, ja konstatujem stanje. Govorim o razgovoru ih kao napadamo. Ok, ali vidite, kažem nešto, ja sam bio urednik zabavnog programa na televiziji s nacionalnom frekvencijom. Koliko dugo? Godinu dana, mogu da govorim iz tog ugla, razumeš? Ja znam sistem iz polja i iznutra. Tako da, ovo kako je ovo sada, znači sutra da se promeni vlast. Vlasnici televizije s nacionalnom frekvencijom ima da se utrkuju za drvo o koje će se obese. Da. Ok, ako prestane da curi lova koji dobije države. Da, to je jedna stvar koja me znači, pored ovih ostalih, dakle, što sam samo hteo kažem, mi kad smo generisali ta lica u to vreme i te ljude, ja sam tad shvatio i kao pomislio, više puta sam pomislio, znači tad sam ja bio ono na klinac od, ne znam, 23, 4, 5 godina. Htio sam da menjaš svet. Da, htio sam da menjam svet, bio sam ljut na sve i bio sam u fazonu, pa jebemo mater, znaš, kao, zašto dovodite glumce da budu voditelji? Znaš, ali onda sam shvatio u jednom trenutku, a to im je ono, to im je linija manjeg otpora. Jer nije mislim samo da će... to, imaš, to je ukorenjeno malo i u prošlosti, znaš, zbog angažmana Gagi Nikolića i Milene Dravić u Obraz uz obraz, koji je s pravom najlegendarnija emisija, i onda nekako su tu ljudi skapirali da ako ti to dobro napišeš i organizuješ, glumac to može dobro da izgovori, znaš. Da. Međutim, niko nikad nije razmišljao o tome da treba da gaji TV scenariste koji bi pisali. Ali TV scenariste i TV lica. Jeste, znaš, ali šta šef fora glumac? Izvini, jer ti si na početku rekao, dakle, ako ćeš da radiš jedan ovakav projekat, ti onda moraš 100% da budeš u njemu. Jeste. Kao što je Živić bio, znaš, jebi ga, u jednom trenutku dođe klackalica, da li karijera... I Anetu i obojica su izabrali glumu, što je normalno, normalno svaki glumac će izabrati glumu. I onda ode, i ti opet ostaješ praznih ruku. Ali, znaš kako razmišljaju producenti, uvek razmišljaju kao, joj, glumac ima dobru dikciju, znaš, to je mnogo važno da lepo govori. Kako mnogo, mnogo važnije kako razmišljaju danas. Oni već dovodno se nekakav kapital, socijalni kapital, pa, da, neku vrstu da. Poznatosti kao, gledaći zbog njega, da. U kojoj bi oni da se ogrebu, da se prelije na njih. A niko ne bi da dugoročno ulaže. Vidi, u istoriji televizije nikada niko nije gledao sranje emisiju samo zato što je vodi neki glumac. Okay? Tako da, mislim, iskreno, jedini glumac koji je doneo nešto u sve to je Andrija Milošević, ali i njemu je gluma istrpela zbog te karijere televizijske i njegovih angažmana. Znaš, mislim, i s druge strane, TV voditelj, to je tako jedan širok pojam. Sad ću ovo isto da kažem iz pozicije nekoga koji je radio bukvalno sve što postoji u voditeljstvu. Ljudi to zaboravljaju, znaš, ali ja sam radio izveštaje sa sportskih događaja, fudbal, tenis, intervjue sa, ne znam, Macom Vilanderom, Barbarom Štet, Janik Noa, ne znam ovo, ne znam ono. Radio sam za Vesti prilog iz Njujorka kad je bio neki bomb threat na desetogodišnjicu 11. septembra. Uređivao sam od 150 minuta preko ekskluziva jutarnjeg programa na B92, vodio kvizove. Kapiraš me, znači TV voditelj jedan koji kviz si vodio. A, Cash Taxi, da. Uvek zaboravljam da je to kviz. Da, ja da, sam da. Autor kviza Stolice, razumeš? Da, znači, tako da je tu sve nekako, baš sam probao sve. Da. Teme voditelj je baš to kako se zove, voditelj. Da. Treba te sprovede kroz program koji treba da ima neku dinamiku, dramaturgiju i smisao postojanja, što je veoma važno. Zašto postoji ova emisija, zbog čega bi je neko gledao? Da. Šta ćemo njom da postignemo? Šta je cilj svega ovoga? Onda sad, znaš, kad to kreiraš, treba ti ovo što si ti spomenuo, što niko nema.
TV Prva to možda još uvijek ima, ali ne koristi baš najbolje, a to je to neko odeljenje analitike. Mm. To su neki momci matematičari koji tu svašta nešto računaju, to su fokus grupe, to je isto kao u politici. Da. Aleksandar Vučić sada može da ti nacrta profil svog glasača i da ti da sve njegove karakteristike. I on je jedini koji to može da uradi. Čini mi se da ljudi to i kada im kažeš toliko kolokvijalno podrazumevaju, da ne shvataju ozbiljnost toga, ne shvataju koliko... Znaš zbog čega? Zato što mozak ljudi prema televiziji funkcioniše na osnovu njihovog dugogodišnjeg decenijskog iskustva sa RTS-om. Hmm. I sad, da, 80-ih godina Jugoslovenska radiotelevizija je bila ono, kako bih to rekao, moralna vertikala društva. Imao si školski obrazovni program, ja sam išao, kad ideš popodne u školu, prepodne je malte ne sve što ti treba ima da gledaš na TV-u. Da učiš i hemiju, i biologiju, i engleski, i ne znam ono. Da Big Mazi. Tako je, Big Mazi. Vodilo se računa o izražavanju, o jeziku, ne znam ono. E sad, ulazak nacionalnih frekvencija i komercijalizacija svega toga, ljudi su krenuli kao, ti si na televiziji, ti vaspitavaš moje dete, o kojem družaku ja vaspitavam tvoje dete kroz humoristički program na TV-u, onda smo svi u problemu. Skloni dete od TV-a, piše da nije za decu ispod 12 godina. Ne. Neću ja da razmišljam o tome, kapiraš me i tako dalje, tako dalje. A RTS je ušao u trku s komercijalnim televizijama i ponaša se kao Pink. Mm. Znači, RTS je najjača priča u istoriji čovečanstva. Znači, to je grupa ljudi koji uzme lovo od mene i tebe da preplati program koji će da emituje preko mog i tvog termina da bi nas zeznuli. Mm. To je spektakl. Odeš samo u Hrvatsku, pogledaš HRT i vidiš kako uveče u prime time-u emituje dokumentarac Hrvatski otoci. Da. A ti imaš seriju, pa imaš neku emisiju koja je plaćena eksternoj produkciji, pa mi 30%, Pink 20%. Čekajte bre, majstori, bre, vi niste tu da jurite rating. Vi ste tu da držite tu moralnu granicu društva. Vi ste javni servis. Tako je. Javni servis. Tako je. Da. Tako da, tu smo mi u velikom problemu, to je napravilo haos i kad na to dodaš jedan režim koji shvati kakva moć je na samo par miliona od njih. Da, da. Razumeš me? Jeste, jeste. Ćao. Znaš, i onda druga stvar koja je tu uvek pogađala jeste činjenica da ne moraju da se ponašaju tržišno. Upravo zbog toga... Pa to je ideja imanja javnog servisa. Da, pa vidi, ja sutra sam za to da se ukine finansiranje RTS-a. Da. Pošto su oni toliko uspešni, mi to slušamo od njih godinama, oni staju se, imaju rejtinge, oni imaju poverenje građana. Ukinemo finansiranje i evo šmekiri, dođite u ovu baru u kojoj smo svi, da vidimo koliko ćete ribe da ulovite. Da. Ne razumeš? Mislim da bi se desila katastrofa. Pa, druže, pa nemoj mi to. Kapiraš? E sad, sve je to neka erozija kadrova koji će dolaziti jedni za drugima, znaš, i ne znam, recimo ljudi sa RTS-a strašno vole, a se pozivaju stalno na Tijanića, znaš, ona, nisu uopšte ni blizu njegovom razmišljenju. Da. I na sve ovo sad o čemu pričamo treba da dodamo jednu kategoriju koja je mnogo važna u TV biznisu, a to je 10% rizika. Znači da si sada najbolji producent na svetu, okupiš najbolje scenariste, uzmeš najboljeg voditelja, ima tih 10% imaginarnih koji se dese ili se ne dese. I niko na ovome svetu ne ume da proizvede i da garantuje tih 10%. Da, X znači, faktor. Tako je. Kad sve uradiš to, sad, u tih 10% se lomi kičuma svim projektima koji se nude televizijama. Mm. Jer tih 10% nikada ne vidi producent s kojim ideš da razgovaraš, direktor televizije s kojim ideš da razgovaraš, peražika Mika Laza. Mm. Ti uvek razgovaraš sa ljudima koji pojma nemaju o proizvodnji programa, a pogotovo sigurno razgovaraš sa ljudima koji pojma nemaju o komediji. Da. I sad ti prodaješ nešto zabavno, on te pita, a zašto će ljudi ovo da gledaju? Ti mu sad kažeš, a šta ako ne gledaju? Pa druže, bez tog rizika nijedna televizija ne radi. Puštamo, gledaju, ne gledaju, ukidamo. To je to, mislim, nema... Da. Kapiraš me? Znači, jedan nevjerovatan mulj se tu stvorio. Mm. Posebno mene, posebno pogađa to što realno 10-15 najvećih TV zvezda u ovoj poslednjoj dekadi je van televizija sa nacionalnom frekvencijom. Da. To nije normalno. Da, znaš, ali... To stvarno nije normalno. Pa, na što najgore od svega, što neki od najtalentovanijih i najdivnijih ljudi koje znam više nisu na televiziji uopšte. Znaš, to pa je... Pa tebi ode, lupam, recimo, sa prve je otišlo 20 ljudi, 30 iz produkcije. Mm. Najboljih u tome što su radili. 10-15 iz promocije, 6-7 TV lica, kapiraš, to je 70-80 ljudi otišao s televizije koja je imala 220 zaposlenih, 25 zaposlenih. To je totalni odliv, to je onaj egzodus. Čekaj, druže, to je signal da možda nešto stvarno nije u redu, pa nemoguće da smo svi debili, ajde, dobro, Ivanović debil, on laže, to je u redu, šta ćemo s ovim ostalim, šta ćemo s ukinutim emisijama, mislim, znaš, to je potpuno, kako bi ti rekao, onda s druge strane, novinari ovi to po ovim štampanim
izdanjima, kako bi ti rekao, to je tek jad i beda. I tu su svi podeljeni u neke tabore, tu su kao ti trebuješ dobar s njim da ti on napiče. Šta mi bre boli uvo za vas, brno, ste se svi u majčinovi. To sam odlučio 2012. godine. Da, da. Terajte se, brez koji ćete vi meni. Brez. Ja sad kao s televizije treba nešto da pezim čoveku koji piše za print koji će da umre za dve godine. Da. Kako handluješ tu vrstu stresa? Znaš, meni je to je jedna stvar sa kojom, kada njoj razmišljam, je nešto što, ne znam kako da stvorim odnos prema njoj. Znaš, kad se u jednom trenutku nađeš u javnom prostoru, to je jedna stvar. Ali taj javan prostor ima slojeve. O, da. Ima kategorije taj javan prostor i onda nisu svi u javnom prostoru baš u javnom prostoru. Znaš, možda ti budeš u javnom prostoru, budeš prilično nevidljiv. Znaš, onda možda budeš i negdje vidljiv i prepoznatljiv, ali to je opet u nekoj niši, u nekom mehuru u kojem se ti krećeš, jel te, znaš. Ali, pa te zanima moj slučaj, znaš, koji je onda, van mehura. Šta? To ti kažem, ali onda se dešava taj proboj u ono što nazivamo popularno mainstream. Jel te, kada postaneš osoba koja je ono opšte javno dobro, koju znaš, ako bismo sad izašli na ulicu i zaustavljali ljude na ulici nasumice, 100 od 100 ljudi bi znalo ko si ti. Pa 99%. Znaš, 99%, znaš, kao od kasi do, ne znam, ono, inženjera, nije bitno, gde god odeš, znaju ko si. To je sad jedna potpuno druga kategorija života u javnom prostoru, u kojem, znaš, kao nekog poput tebe koji ima takvu vrstu stavova, znači, koje tako javno, eksplicitno, znaš, ono, pokazuješ, je istovremeno i konstantan poziv na ono, ajde to u eufemizmu da kažemo dijalog. Da. Jaka prijava. Ja. Znaš, kako spavaš je? Razumiješ što ti kažem? Pa vidi, da ti kažem nešto, prije svega... Kako tvoji najbliži to podnose? Pa njima je teže nego meni. Njima je teže nego meni zato što ja lično sam na nekom putu koji iz mog ugla gledano je zlatan, ono, da. Yellow Brick Road. Da. Ja sam ne znam kako da ti opišem, ja sam u nekoj dimenziji koju nisam mogao zamislim nikad u svom životu. Da. Meni, imaš jedan par čarapa, evo prvo što si rekao, establishment, mediji, kako tu, a kako sa narodom. Sa narodom je do jaje, veruj mi. Znači, ljudi i ti koji ne misle kao ja, oni imaju potrebu da rasprave to sa mnom. Ja sam uvek spreman da stanem i da prodiskutujem sa njima. Da. Uvek. Od prvog dana svoje karijere do danas, to je nešto što me Čola naučio, osim da se nosi crveni sako. Da. Čola mi je objasnio u jednom razgovoru koji njemu možda uopšte nije bio ni bitan, ali za mene je bio mnogo važan. Ja sam ga to i pitao na neki način, on mi je rekao, vidi, mi živimo tih ljudi, sve što imamo dugujemo njima, da. Najmanje što možemo je da razgovaramo s njima, se slikamo i da se potpišemo. Ako ti nije do toga, sedi, brate, kući, nemoj da izlaziš. Kad izađeš, to je to, pripadaš tim ljudima. To rekao bez brate. Da, bez brate, pa dobro, da imitiram sa Čolom. Jasne. Uglavnom, znaš, ja sam to tako skapirao i to zaista tako i doživljavam. Vidi, mora vojiš računa, neka ti izleti ono, neko me bi opsao majku zbog nečeg u saobraćaju, ne možeš, brate. Ne možeš. Znaš, mora se osmehneš, mora da mahneš. A što se tiče ovih krugova, tu, ako smem da budem skroz opušten, možeš skroz uz neki kredit koji bi mi ljudi dali, jer se od mene to očekuje, ja tu ne jebem nikog 2%. Da. Bukval. Da. Od uvek. Da, ali znaš, ali opet... Mislim, oni mene ne fasciniraju uopšte, nema nikoga kome bih se ja nešto divio i samim tim izgradio taj neki stokholmski sindrom prema njemu i ne znam ono, znači bukvalno u moje glavi ja sam se izborio za poziciju da radim ono što volim na način koji ja mislim da je okej, signale dobijam od publike da li je okej ili nije okej i isključivo se tome prilagođavam, ali ne bez ograničenja. Da. Jer da se vratimo na početak priče, moje ime stoji gore, ta emisija mora izgleda onako kako ja želim da izgleda, jer će na kraju da stoji moje ime, ne zove se Veselo veče na Novoj S. Da, razumeš, da, to je isto dosta čudna stvar, zato što ti moraš zapravo da budeš otvoren prema sebi, iskren prema sebi na neki način i da prihvatiš sebe sa svim svojim manama i vrlinama. Absolutno. Jer, okej, mogu ja da napravim format koji će da bude ovakav ili onakav kako sam ja zamislio da je do jaja format. I ja ću to da guram 3 mjeseca, 6 mjeseci, godinu dana, 2 godine, nije bitno. Znači, gurit ćeš ga neko vreme. Ali ako taj format koji si ti zamislio, ono što si zamislio, a ne ono što ti jesi, znači, to će početi vremenom da se... Tu možemo se vratiti na problem sa glumcima. Da. Glumac kada dođe da radi to, on
zamisli lik nekog voditelja koji to radi i on glumi taj lik. Da. U slučaju Marka Živića, Marko je zamislio Conan O'Briena. Da. I uglavnom je stilski bio Conan O'Brien. U slučaju Laneta Gutovića, Lane Gutović je zamislio sebe na televiziji jer je već imao to iskustvo jer je Lane bio Lane. Jebi ga Lane i planina. Da. Planina komedije, humora, inteligencije, ne znam kako bih ga opisao. I on je bio taj Lane polunadrkani i ne znam, ovakav elitista i ne znam, on, i moglo mu se, znaš. On imao si tu čuvenu anegdotu kad nije došao na snimanje, vozač došao po njega, Lane motore i kaže, otkazano je snimanje danas. Vozač kaže, nije, svi vas čekaju. On kaže, zanimljivo, zvala me, recimo sad, Rajka iz Raiffeisen banke i kaže žena da je otkazano snimanje, jer mu nisu platili honorar. I nije teo dođe na snimanje dok ne legne lova. Znaš, to možeš sebi dozvoliti, Lane Gutović. Ali hoću ti kažem da su oni ulazili u neki lik, pa iz tog lika radili to. Ja nemam lik u koji ulazim, to sam ja. Samo siđem iz stepenice i radim. Odgovornost za sve ove emisije u mom slučaju lična. Shvataš me, ja je doživljavam duboko. Nije kao pisao neko. Da, tebe boli uvo ko je pisao lošu foru, tako? Da. Pa recimo najveća afera, hoće ti biti zanimljivo, pošto ti poznaš Bukija dobro, tako? Da, Bulića. Znam Bukija, znam Bulića. Da, vidi da. Foru. Buki napiše neku foru kako Alka ide, hoće baci nuklearnu bombu na Evropu, levo, desno i tu je bilo kao predlog da se baci na Hrvatsku. I sad meni se dopade fora, ali vidim ja naš taj kraj je suviše onako direktan. I ja to promenim u Al-Qaida preti da će dobaci bombu na teritoriju Evropske unije. Evo sad će Hrvatska da uđe, pa onda razmislite gde. Znači malo ublažim. Da. Znači to moje ublaživanje završilo je u trećem dnevniku HRT-a. Kapiraš? Digla se dževa. I sad, ja nisam izašao i rekao, e, pa to je pisao Bulić, ja sam samo pročitao, razumiješ? Nego sam preuzeo odgovornost za to i naučio važnu lekciju za ubuduće, a lekcija je sledeća. Šta god da se desi tu, puca preko mojih leđa. Da, tako je. Zato, Burazeru, dobro razmisli šta ćeš reći, kad ćeš reći i kako ćeš reći. I ja sam imao nekoliko tih trenutaka gde je čitava javnost protiv mene, levo, desno, na kraju sam uvek izlazio iz toga kao pobednik, jer probijam glavom taj zid komedije u javnom prostoru koji je užasno komplikovan ljudima. Jer kako je rekao Bill Burr na svom nastupu, ja imam neku priču u mojoj glavi koja je meni smešna i ja je kažem i ona doputuje u tvoju sjebanu glavu i pomeša se s tvojim sjebanim detinjstvom i užasnim životnim iskustvima i vrati se nazad meni kao nešto što ja uopšte nisam mogao da vidim kada sam rekao. Da. Zato je potpuno idiotski komentarisati bilo čiju komediju van onoga sviđa mi se, ne sviđa mi se. Da, jeste. To mislim, je to. Znači, nekako se čudno pokazalo u posljednje vreme, kad kažem posljednje vreme, već evo nekoliko godina unazad, to najsnažnije vidimo naravno kroz američki televizijski sistem i kroz generalno američku industriju zabave, zato što ono Amerikanci su svet osvojili filmom i muzikom, jebi ga, pop kulturom. Znači, tako da ceo svet govori kulturnim jezikom ono Sjedinjenih Američkih Država. A dobro, nema diskusije, odeš u Kaliforniju, ja sam ti ko je tata i znaš, to je to. Znači, i s druge strane malo i Britanci, ali to je nešto uži krug. I onda kod njih se to ono crno-belo jasno, transparentno, potpuno vidi problematika polarizacija i sve ostalo. Ali neverovatno je da se ti matrice, ti modeli vide globalno. Mislim, mi smo od interneta na ovamo postali jedno globalno društvo u mnogim aspektima, htjeli to da priznamo ili ne. Imamo neke lokalne elemente koji se razlikuju, ali u velikoj većini stvari jesmo. I ti onda vidiš da recimo da je meni potpuno neverovatno da nešto što ja nisam mogao da zamislim, ono 20 godina, jebote 20 godina, sigurno pratim ono aktivno stand-up komediju, kao strastveni sam, pasioniran sam ljubitelj stand-up komedije. Zanimljivo je, nisam ljubitelj sitkoma, komedi filmova, jednostavno, ali stand-up mi je ono, velik sam zaljubljenik u stand-up i ja nisam mogao da zamislim da će stand-up komedija postati ono prva linija ono, ili zadnja linija odbrane. Pa ja bih rekao zadnja linija. Zadnja linija odbrane tipa slobodnog govora. Znaš, da su zapravo ono, prvoborci društvenog ono društvenih sloboda stand-up komičari, to mi je nezamislivo bilo, znači. Pa vidi, ako gledaš kraj 80-ih, početak 90-ih i ajde kažemo tu nešto George Carlin i Bill Hicks. Da. Njihovi nastupi danas ne bi mogli se desiti. Nema šanse. Okay? Ali neke stvari o kojima su oni tada govorili su se pojavile kao problem posle 15. godine. Znači, to je malo komedija, sad kako ti kažem, nije samo te zabavim. Da. Komedija je neka 24-časovna obaveza da sve što radiš, radiš kroz dozu humora. Da. Znači, kad pričaš o politici, ti kao komičar imaš neku obavezu da to bude malo zabavnije nego kada pričaju političari. Razumeš me? I onda si tu nekako humor vučeš i stereotip. E sad ako
ti stereotipi postanu neka zona mainstream zaštite, kako bi ti rekao, sad lupam, ja tebi kažem gde si čokolado, mi smo napili veliko sranje, tako? Tako je, da. Iako se ti ne ljutiš. Ne. Iako ja nisam rasista, brate, jer ja kakav ceni, mislim, nemam to u glavi. Jasno, jasno. Ali, znaš, i kad odeš u Ameriku, brate, nategnuto je, razumiješ? Zato što, dobro, oni su društvo u rukavicama ili manje u rukavicama. Ne, ali za humor hoću ti kažem. Sada Ricky Gervais super objasnio u posljednjem specijalu o ovome. Odličan je, odličan je. Ja ću Bojan levičar, komunista, desničar, peder, sve ću da budem što treba da bi napravio foru koja je smešna. Ne. Prosto ući ću u tu ulogu i daću ti da se nasmeješ, i to je sve što ja želim, da se ti nasmeješ, razumeš? Tako da, mislim, tu je negde veliki pritisak na humor, znaš, i iskreno ti kažem, jedino kod nas nije. Da, to ti sad zvuči smešno, ali daću ti jedan primer. Ja sam 2010. 2011. 2012. godine tokom cele sezone non stop bio pod nekim pritiskom nekih nevladinih organizacija, lezbijskih udruženja, gej udruženja, novinarskih udruženja, urbanog sveta, znači ja to je pičilo sa svih strana, ja sam bukvalno bio u fuzonu, brate, moguće ovo, ja nemam, zadnjih 7 godina nema nijednog udruženja koje se nešto pobunilo protiv nečega što sam ja rekao, osim Kala i ovog njegovog romskog udruženja za neko šalu gde sam se izvinio odmah posle toga. Znači, to je nekako pokazatelj da ovo društvo nije kako treba. Da. Sad mislimo kao da je pogrešno da ja čeznam da me neko... Ja se sećam one neke o Srebrnici, da li je bilo nešto ili... Nije bilo o Srebrnici, užasno mi je drago da si to spomenuo. Da. Znam ti sad delujem kao debil, ali užasno drago jer je to jedan od najvećih incidenata u mojoj karijeri, koji je negde bio i dobar primer svega onoga što se dešava i što će se dešavati u budućnosti. Znaš, godina je 2012. Šala je glasila ovako, reći ću šala jer očigledno ima mnogo ljudi kojima nije bilo uopšte smešna, pa da. Ne znam koliko ja imam prava da je nazivam šalom. Ona je glasila da od 1995. godine do danas povećan broj maloletnih trudnih državljanki Bosne i Hercegovine, da ne bude da plavi šlemovi tamo ništa nisu radili. Zašto je to sad bitno? Sutradan osvane naslov Ivan Ivanović uredio žrtve silovanja rata u Bosni. Ok? Dnevni avaz. Normalno oni su pozvali telefonom Miru Karanović, koja je bila više nego spremna, iako nije gledala emisiju, da kaže da sam ja... Kapiraš, Tanovića, koji isto rekao da sam ja fašista i ne znam ono, i grešnog Vukašina Obradovića, koji u tom trenutku predsednik NUNS-a. Koji kao predsednik NUNS-a, bez da je gledao emisiju i bez da zna šta sam rekao, jer oni zovu i kažu Ivan Ivanović je rekao, uvredio je žrtve silovanja, muslimanke žrtve silovanja u ratu u Bosni, šta mislite o tome? Normalno, brate, svi misle da je to loša stvar. Da. Međutim, Vukašin je čak išao i dalje da emisiju treba ukinuti i ne znam ovo, ne znam ono. Sad, zašto je bitno, zašto sam ti ponovio tu moju rečenicu? Znači, od 95. na ovamo je vrlo bitna stvar, to znači da nije rat. Tu isključujemo bilo kako dešavanje u ratu. Državljanke Bosne i Hercegovine, tu isključujemo da su muslimanke. Dobro. Znači, to su Srpkinje, muslimanke i katolkinje, jel tako? Ima nešto Jevreja, ako se ne varam, i tako dalje. Nigde nije reč o silovanju. Mi ovde pričamo o trudnoćama kod maloletnica, jer sam ja to našao u novinama kao strašan problem za Bosnu i Hercegovinu, na kojih je upozorila Evropska unija. U pitanju su ta sela muslimansko-romska gde oni budaju devojčice od 11 godina, 10 godina, koje rađaju decu od 12, ne razumeš. A tu se digla neviđena frka, naravno Vukašin je to pogurao prema REM-u, tako dalje, tako dalje. Ja sam morao da objasnim o čemu se radi, ja se izvinim svima koje to pogodilo, na sve to mi smo u porodici, imamo žrtvu silovanja, tako da, mislim, potpuno je isključeno uopšte da se ja sprdam sa tim. Međutim, igra je bila tako nameštena, dnevni avaz je mesec dana posle toga uzeo da radi feljton na tu temu i za to su dobili nagradu, kao dižu svest društvenu i ne znam ono, A meni ovde, pre svega zbog Vukašina Obradovića, zauvek ostalo to, viš, u tvojoj glavi je Srebrenica čak. Da, u mojoj glavi je da. Tako, kapiraš? Da, ja samo sam ono iz malog mozga izvadio. To je vrlo interesantna stvar, znaš, da je Vukašin Obradović u to vreme morao, ako je stvarno toliko veliki koliko misli da jeste, a kasnije ćemo vidjeti da nije, morao da ima neku odgovornost prema profesiji koju ja recimo imam kad god me zovu da prokomentarišem, ako nisam gledao, ja kažem, izvinite, nisam gledao. Pa rekao je ovo, ja kažem, ok, da ja prvo pogledam šta je rekao,
pa ću onda da vam odgovorim ili neću da vam odgovorim. Znači, to negde moraš da, da znaš ako si u javnom prostoru. Vukašin, Mira Karanović i Tanović su prosuli to bure govana po meni koje se razlači i danas. Danas je došlo do Srebrenice. Uglavnom, ljudi kažu vređao je silovane muslimanke. Da. Znači, niko nije silovan. Šala uopšte nije bilo žrtvama silovanja. Nije ne veze sa ratom, jer se priča o periodu od 95. na ovamo. Rat u Bosni je prestao u Dejtonu novembar, decembar 95. godine. I nikakve muslimanke. Da, ali znaš kako, kao i sa svim ostalim aspektima humora, treba razumeti da nekada ono što su prve asocijacije i ono što je možda bila tvoja asocijacija, postoji verovatno disproporcija. Da ti kažem, znaš, ne postoji meni asocijacija jer meni ljudi kada nisu gledali emisiju. Da, ali recimo meni ti sad kad si ispričao foru, znaš, ti kad si mi ispričao, meni je opet bila asocijacija prvo, znaš, su mi bilo žrtve silovanja. Samo tebe nešto. Jasno. Fora nije dobra, to da, nije sporno uopšte, okej? Ali nema, kako bi ti rekao, ne postoji silovanje u fori. Da. Apsolutno ne postoji. Postoji trudnoća kod maloletnice, koja je dobrovoljna, jer priča je realna, priča da postoji u tom trenutku u Bosni i Hercegovini. Da. I ja vas to zna. Da. Ali sad imaš jednu drugu stvar, u tom trenutku moja emisija u Bosni ima skoro 40% šera. U drugoj firmi, u kojoj nije Avaz. Razumeš me? Da, ali da. Spremnost ovde ljudi, ozbiljnih ljudi, Mira Karanović, ozbiljne umetnice, Vukašina Obradovića, u tom trenutku predsednika NUNS-a. What the fuck, gledam. Šta s vama nije u redu? Znači, vaš bol u mošnjama da vidite šta sam stvarno rekao je bio ono toliki da ste napravili desetogodišnje blato ono po meni koje kažem ti, ovi šta si ti kao Srebrenica. Da. E pa da, zato se vraćam na ono pitanje od malo pre, kad god je bilo, u kojem, znaš, kako, brate, ideš kroz život i nosiš sve to? Pošto, kažem kako, pa tako što sam se, brate, probudio prošlog ponedeljka i video tekst u kome piše da Vukašin Obradović uzima novac od Ivice Tončeva da bi pisao neke tekstove o sinu predsjednika Vučića. Što vjerojatno nije istina. Ali je sigurno da Vukašin Obradović uzima neke pare od Tončeva čim državna bezbednost izbacuje taj žuti karton. Ne. Reakcije nema. Čute novinarska udruženja, čuti Vreme, čuti Danas, gde ovaj piše, gde im je on kolumnista, čute njegove kolege, čuti on. Čuti Tončev, čuti SNS. Da. Ako to nije služba, ja ne znam šta je. To su ti momenti kad služba kaže, deco, aj bre u majčinu bre, inače vadimo iz fioke sve što imamo. I ja u tom trenutku njegovim gestom shvatam da je ko i šta je Vukašin Obradović. I sve što treba da radim je da izdržim tih deseta godina da svi ostali shvate ko je Vukašin Obradović. Da izdržim tih deseta godina. Pa da, ali ja sam... Vrate, imam anksiozni napad od pomisli na tako nešto. Ali vidi, ja sam tu, ja radim. Važnije od svega za mene je moja komedija i moja emisija. Mm. Razumeš? Tako da meni su svi ti ljudi, rekao sam ti, ja ne jebem to 2%, uopšte me ne interesuje. Da, ali vidiš, to je, znaš... To... Nikakva udruženja, nikakvi njihovi kružaci u kojima oni dele te nagrade jedni drugima, smatraju sebe velikim novinarima i ne znam one. Znači, ti imaš, brate, čoveka koji je kao isto nešto simbol novinarstva, ovo ono, koji ide na noge biznismenu u njegovu kancelariju i kao radi šaljevi intervju sa njim. Pa ti do onog dana, druže, kad si to uradio, mi više ne možemo te posmatramo kao neku novinarsku veličinu. To je ono što novinari ne mogu shvate nikako. Znaš, tako oni su prihvatili da žive kao bednici. Znaš, dobro, znaš kako, to, meni je pre svega drago da sad postoji te cele nove generacije, a zaista jesu, iako sad oni već, ne znam, 5, 6, 7 godina rade, ne znam koliko, Krik sad uskoro slavi rođendan. Krik nije tema, vidi, to je, evo ti priča za Krik, recimo, uzmi, pitaj čoveka Stevana, nakon gostovanja kod mene, količina sranja za njih je otišla puta 3. Da. No. Ali ja nisam ih doveo da bi to bilo tako, ja sam ih doveo da pokažem ljudima, evo brate, ovi mladi ljudi kopaju ovde za sve nas, da pronađu neke neistine, neke malverzacije, da vas upozore da ovo društvo ide nizbrdo. Mm. Neki elitizam kao ko si oni, šta oni dobiju neke pare, kao odakle ti dobijaš pare, ne razumem, ko ima neko ko se bavi novinarstvom pro bono. Da, to mislim. Mislim, jem razumeš što ti biće? E, ali vidiš, tu su ljudi pobrkali, to nam je još jedna dobra televizijska tema. Mediji, ima čak jebote, koji je to film? Ja mislim da ima film, neki poznati film u kojem izgovaraju tu rečenicu. Ali star film, stariji od svog ovog sranja. Od sranja, Kaže, vesti su počele da propadaju onog momenta kada su počele da se prodaju. Pa da. Znaš, kao, kada, jer... A ti otkrijem nešto što je najgore od svega, ne prodaju se. Da. Znači, na svakoj televiziji, news, samo troši pare. Jeste, da, news na televiziji troši pare, to da, ali hoću da kažem, to je značajno, je ono,
pejzaž promenio web. Važan. On je statusno važan, on je status, ne, ne, nema veze, News je uvek gubio pare, to da znaš. Ali, ali je fora što ali, je bitan za status kuće. Ali je, ali je News na webu pravi pare. Dobro, to da. Znaš, News na webu pravi pare, on je promenio značajno. Eto ti clickbait i eto ti kako je umrlo novinarstvo. Tako je. Znači ti bukvalno 70% naslova nema nikakve veze s tekstom koji je unutra. Znaš, evo baš sam, ne znam s kim sam pričao, da, Vojko mi je bio, Vojko V mi je bio, pa smo pričali, bili smo, bio sam ono, kako ti voliš da kažeš, plažni ćale. I, se, i sedimo mi, to, i, to, evo, izvinjam se svima koji su slušali taj podcast, pa slušaju priču ponovo, ali jebi ga. To mi je trenutno jedini primjer koji mi pada na pamet. Sedimo mi na plaži i znaš ako u Rovinju može se pojaviti gomila meduza. Da, znači, znaš, to sam samo u Rovinju vidio, nisam vidio na drugim mestima. Bude tona meduza i sad znamo one providne, one bele, to ništa, to čerkica hvata, igramo se. Sad su bile ove brown malo već. Ove brown, a sad ja ne znam da li su te brown recimo opasne ili nisu, nemam pojma. Pa, znaš kako ja, ovaj, iskreno ti gažem, uglavnom ih izbegavam ili ih isečam čamcem kad prođem, da. Tako da ne znam. Je. Znaš to, a i pojavile su se neke onako tamnije, bele, krupnije, ume da budu i ovolike, ono po metar, pola metra, metar, nemam pojma, nemam da odredim veš veličinu, ovaj, imaju neke tirkizne, plave, ljubičaste, neke... To bi trebalo bude za evo. Znaš, da, e, i te, i, ovaj, i ja, i vidio sam njih, znaš. I sada, znaš, čerkicom si tu, jebi ga, znaš, gomila je dece, i sad kao, ajde da ja googlam, ovaj, meduze u Jadranu, razumeš, kao sad selekcija, ne znam, vrste meduza. I ti izašao tekst opasne meduze u Istriji. Jebote, ja nisam... Tigar meduze. Da, ja nisam mogao da nađem, nećete verovati kakva se meduza pojavila, opasna, najopasnija, znaš. I ti vidiš, i ja nisam, recimo, ja sam morao, ne znam, šestoj strani Googla. Znaš, ko, brate, lista šest strana Googla je? Nekako je zabrnut za čerku. Razumeš to? Znači, na šestoj strani Googla sam našao i to kad sam kucao na engleskom, sam morao kucao, da. Na engleskom, da mi izađe ono types of kao jellyfishes in Adriatic Sea, razumeš? Pa jest. Znači, da bih ja uopšte našao informaciju, jer, jer ovi tabloidni toliko dobro rade optimizaciju na Googla, jest. Da ti nemaš šanse da tražiš nešto, da ti oni ne iskoče prvi. Pa kažem ti, potpuno su pomerili biznis ka broju klikova. Pa da. Što znači da novinar u portalu može da bude bilo ko ume da kuca. Da. Što realno možeš da naučiš za dve nedelje. Tako je. Imaš onda copy-paste, meni je to najče. Imaš veliki naslov, onda uđeš u tekst, a tekst copy-paste-ovan sa hrvatskog nekog portala, sve jekavica, ono, u fulu do kraja. Znači, mislim, totalno ono što je nešto, a opet ti nemaš tu kao imaš neke inicijale, nije to kao stavio si svoje ime pa se brukaš ili se ne brukaš i ne znamo, ne znamo. Novinarstvo je potpuno umrlo, potpuno je umrlo. Ovi koji su kao pravi novinari, ni oni ne rade kako treba, jer ih ovi ludi režim uvlači u svoju centrifugu. I oni tu onda odstupaju od pravila profesije kao zarad nekog višeg interesa, ali narod ne vidi taj viši interes. Vidi samo taj trenutak kad si ti odstupio od profesije. I kad ovo blato prođe, ti ostaješ uprljanje. Da, znaš, ono, to je. Bez obzira što si bio u pravu i što si bio na strani istine i ne znam nija šta. Znaš, pa kratko pamćenje imaju ljudi. Da, znaš, nekako je. Ali to kratko pamćenje nije samo do tih ljudi, nego i do inflacije sadržaja. Znaš, toliko se bombarduje. Pre svega je, brate, do sve ću ti reći, suficita sadržaja. Da. Znači, ti shvataš da ti imaš 157 kanala u kablovskoj ponudi i imaš, brate, 20 portala. E, ali koja je to fora sad, ajde to da razjasnimo, koja je to fora, kanal su, nisu televizija? Pa dobro, televizija mora da ima svoju neku organizacionu strukturu, znaš, mora da ima direktora, glavnog urednika, odgovornog urednika, televizija mora da ima i sve segmente koje televizija nudi, znači informativu, zabavu. Da, ali kako to njima pravno-formalno menja? Ono... To pravno-formalno ne bi. Znaš. Naš, menja učestvovanje. To je više neki izraz iz struke koji da. Ono kao sad nećeš zvati televizijom nešto što nema potpunu organizacionu strukturu da. Kao televizija, razumeš me? Znači, tako da mi, na primer, lupam sad, Nova S bi mogla da postoji bez da ima zgradu svoju, mislim. Da. Ono. Sad, okej, mi to raste svake godine, to je sada već televizija, ozbiljna televizija. Mi imamo sve što treba da ima jedna televizija, osim da. Frekvencije. Tako da, hoću ti kažem da je tu negde ta razlika, tako dolazi do tog izraza ili ne dolazi, znaš, da. Ali suštinski za mene ovaj period užasno, ja sam tužan, znaš, ja, bio sam, živeo sam i radio i živim i radim u tom nekom vrlo uzbudljivom periodu za naše televizije, u tom nekom bumu od 2007. do 2012. 13. gde je bilo para, gde je bilo ideja, gde je bilo elana, gde je bilo volje da se radi, gde je bilo volje da se rizikuje, gde su ljudi sanjali da prave televiziju u Srbiji kao da smo u Berlinu ili u Njujorku, a ne u Srbiji, znaš, bez kompromisa kad je produkcioni kvalitet u pitanju pre svega. I tu
čitav jedan niz ljudi sa prve koji su tu radili, kako bi ti rekao, su zaslužni za to što su ovde Srbi gledali visoku produkciju. Da, da. A, i svi se poznajemo međusobno. Da, ima vrlo je mali broj ljudi. Ovaj. Pa da, to je recimo bilo nezgodno u svemu ovome. Znaš, sad recimo, evo daću primjer bivše direktorke prve, znaš. U tom nekom mom odlasku sa prve bilo je skoro nemoguće da bilo je skoro nemoguće da tu ne bude teških reči i ne znam ovoga, ne znam onoga. Ako bi sad izvrteo film, možda sam najbolje u životu radio sa Manjom Grčić. Kapiraš, bukvalno. Znači, jedan odnos, meni treba ovo, okej, okay, imamo ovo, ajde uradimo, ajde, kako ćemo, pa se posvađamo, pa se izmirimo. Pa. Ali ona, recimo, imala tu neku viziju da bez obzira šta mora se uradi politički, ipak produkciono to mora bude, znaš, mi kao jedemo govno kristalnom kašikom, recimo, daj tako da kažem. Tako da, opet, znaš, sad smo se nekako udaljili, jer ja imam neku, meni je to, otko znam, nije mi okej, okay, brate, da ideš i da uzmeš neke pare od Telekoma, da poslije imaš neki zadatak koji treba da izvršaš, nekako izneveriš tu osnovnu ideju medija i nekako to nije okej okay prema sopstvenom narodu od koga zapravo treba da živiš i postojiš. Ali suštinski nekom ljudskom nivou, mogu ti kažem, ona je bila vrlo korektna prema meni, zaista više nego korektna i omogućila mi jedno okruženje u kome ću ja ostvariti neke velike uspehe. Znaš, tako da, nije sve crno-belo, međutim, moralno gledano, smo došli do toga da prosto ili možeš ili ne možeš da uskočiš taj brod. Ako ne možeš kao čovek, onda ne možeš, onda naravno ide rafal po tebi da si izdajnik, jer čim nisi sa njima, to mora da znači da si protiv njih. Da. Tako da je tu negde, ja sam znao, meni se spremao Svilen Gajtan, ono, znaš, bez ugovora sam došao, ovaj, kupio u junu, idemo sa ovom. Da, za ljude koji ne znaju, govorimo o onoj čuvenoj kupovini kada je tako, Telekom kupio Kopernikus za 220 miliona. Za 200 miliona. A on za 181. I 92-ku i sve, da, radio i TV. I onda je za 20 miliona kupio Buvljak gde će da zida stambeni kompleks. A to ne znam. Da, pa tu je, da, pa to je promaklo. To je nekako bilo o investima na trećoj strani. Znaš. Aha. Ali je interesantno da se u evro gađa količina novca, znaš. Mislim da je Grk imao dobru ponudu, u to vreme je bilo procenjeno da prva vredi 130 miliona. Da, Grk je vlasnik tadašnji. Da. Da. I on je imao Antena grupa, tako Antena da. Grupa, jest. On je imao ponudu za 160, što je već 30 više od onoga što je procenjeno i on je bio vrlo voljan da to proda. I onda je neko odigrao, ja verujem, management prve, javio ovima i rekao prodat će a i nekom drugom što vama neće odgovarati i onda se odjednom pojavio Srđan koji po mojim informacijama bio u Dubaju na plaži i onda je pozvan hitno da se vrati i dobavi tu kupovinu i da se da 180, što je, kažem ti, 160 je već bilo nenormalno mnogo, a 180 je van svakog smisla, da. Koji ovaj ne može da vrati iz biznisa, ono, da. Kako bi ti rekao, možda zaboravim to. Ali ja sam negde osetio, ok, dolazi sad Kopernikus da vodi ovo politički namešteno, znaš, on je bio čovjek ubeđen da će on imati neku slobodu da tu kao on to, i da će slobodu dati i meni i ovoj Kesiću, i ja tu nisam bio raspoložen da provedem jedan dan na Kopernikus. Da. To sam nekako smatrao i mislio sam da je vreme onda da kažem ljudima što imam da im kažem i da odem, i kako je Jovana Joksimović to nazvala, rekla je da je to najjači odlazak s televizije u istoriji najjačih odlazaka s televizije. Što je verovatno istina. Kako je izgledala onda ta tranzicija, jer ti si nakon toga, koliko dugo nisi imao deal sledeći? Pa nisam imao do maja, nešto, sad to zvuči kratko, ali znači, vidi ovako, ti uradiš tako nešto i ide tapšanje po ramenu i bravo care i ti kažeš sebi, brate, brik, tako je bre, neću da jedem govna. I onda se provodiš, brate, i skapiraš da sad neće biti plate, nema love. Da. Nas je tu, ne znam, 12 porodica. Da. Što bi rekla pesma, i šta ćemo sad? Da. I sad ja sam izašao na YouTube i to je bilo zanimljivo, znaš, jer mi smo matori da bismo bili na YouTube-u. Ja sam to tako doživljavao, da sam bio u fuzonu, vidi, ako se mi sad pojavljamo na YouTube-u... Čekaj, snimali ste kod tebe na Gajbita, ili? Da, u moj dnevni sobi. Kao i ja, brate. Brate, to je show program. Ja sam imao scenografiju, ono, kao Beograd, kroz koju je bio prosečen moj TV.
sobni TV. Da, da. I sad kad svi odu, kad se završi snimanje, ja sam živio u toj scenografiji, to mi je ostajalo, a kanale, ako sam teo da menjam, morao sam da idem iza stiropora da promenim kanal. I sad ovi ljudi kad su se pojavili sa idejom kao ajde kod nas, kako se to zvalo? To se zvalo nešto malo veče? Ne, to se zvalo skromno veče. Skromno veče, skromno veče. Znaš što je meni bilo važno? Ok, evo ja ću dođem na YouTube. Ja sam teo pokažem jedno. Emisija je sadržaj. Da, da. Nije emisija kamera, reflektor, da, da, da. Razumeš? Emisija je sadržaj, ali pošto smo mi velike televizijske face, mi ćemo i na YouTube-u to da uradimo u nekom nivou. Mi smo sve radili Full HD, imali smo Full HD dron koji ima neke kadrove. To, mi smo to, daš kao, napravili mali masterclass televizijski u dnevnoj sobi na YouTube-u. Znaš, neviđene rezultate smo imali, tu je nešto bilo 30-35 hiljada ljudi koji nas gleda u live-u i onda do ponedeljka smo bili na milion pregleda za svaku epizodu, a podsjetiću ljude, to je 48 minuta emisije na YouTube-u, to nije klip od 3 minuta. Znam da nam je prosečno zadržavanje na emisiji bilo 9 minuta, što je neviđen rezultat, mislim, ono, za YouTube. I ovi ljudi kad se pojavili za mene, ja sam onda tu skapirao moju situaciju, ok, ovo ti je sad druga šansa da ne budeš bez hleba, ok je da ti budeš nešto tu hrabar, ali nije ok da sad ne možeš da hraniš dete, a druge kao boli uvo, a opet ne pljačkaš nikoga. Oni su dali neku ponudu koja je bila osetno manja od bilo čega što sam ja zarađivao do tada, ali meni to stvarno nije bilo bitno, za 2 minuta smo se dogovorili oko novca, meni su bili biti produkcioni uslovi, o tome smo pregovarali malo duže i oni su, moram to da kažem, doneli jednu odluku za koju verujem da su i dan danas ponosni na nju, a to je da daju pare za studio. Da, da. I mi smo napravili studio koji je bio još bolji nego onaj na prvoj i to je tako krenulo, a zašto kažem da su ponosni, jer sve emisije se rade u tom studiju i to što su dali, što je ta delovala kao velika lova, sad posle 3 godine ne postoji kao trošak jer je vraćeno kroz nekoliko projekata koji se tu radi i tu je sad pokazana veština produkciona Bakija Pavlovića da to sve skocka i da izračuna i tako dalje i nekako posle 2-3 godine tu se sad skupilo baš dosta ljudi kvalitetnih koji znaju svašta u televiziji. Znači. Zanimljiv je taj trenutak, znaš, to si u pravu, kada hoćeš da, kada je vreme da ono staneš na crtu jebiga, znaš, za stvari u koje veruješ i treba da ono istrpiš sad, ja bih ga šta god da će da ti dođe. Jeste, ima taj trenutak ponosa i ono kad si prelomio, prevalio i kao dođeš Gajbi, ali on traje samo taj trenutak. Znaš, on traje bukvalno dok se ne probudiš ujutru. Da ti kažem, meni traje još uvek jer je na kraju sve ispalo dobro i ja sad to imam. Mislim, šta hoću ti kažem, ja sam bio spreman, sećam se jednog razgovora s jednim od direktora TV Prva, znaš, i onda sam on mi rekao šta ako ovo, ako ostaneš bez emisije, kao čega ćeš da živiš, ja sam mu rekao burazeru, ja umem da budem siromašan, da. Ne volim, ali umem je. Da. Znači, bukvalno mi ne možete ništa, shvati to, brate, znači, ne przam od toga da sutra sedem u pick-up i razvozim kifle po Beogradu, stvarno mi nije problem, zaista mi nije problem, nije me sramota. Tako da je to negde, ovde konkretno u ovom slučaju, ja sam znao šta mi se sprema i tu je negde to odrastanje u Jerkoviću zapravo dalo najviše koristi u tom momentu. Jer sam ja skapirao jednu stvar. Ok, država je krenula protiv mene, to šta znači? Znači da nemam nikakve šanse. Tako? Tako je. Apsolutno. U nekom sukobu sa nekim gde nemaš nikakve šanse, ipak postoji jedna mala šansa, a to je da ga nabodeš prvi dok se on još ne nada. Da. Tako da, njihov plan koji su oni imali za mart, da tada krenu, ja sam prvi udario pesnicom u jetru, dok su se oni sabrali, ja sam bio kod kuće, gde ćemo, ja se sjećam, mjesec dana niko od njih ništa nije pisao. Ne. Oni su bili u šoku potpuno. Jer iz njihovog ugla, ok, brate, daćemo mu neku povišicu, vidi koliko je to para, ko je luda daje otkaz, brate, ima takav posao. E pa jebi ga. Da. Pa znaš šta? Razumeš, ima ko je lud, brate. Pa jasno, ima ko je lud, svakako, to bez greške, ali... Da se vratim na nešto, izvini, molim te, pitao si me to, da li se bojim toga što ja govorim, pa kako će mi se vratiti i tako dalje. Ja celim svojim bićem verujem da društvo treba da izgleda tako da svako u njemu ima mogućnost da kaže ono što misli. I da zbog nečega što neko misli ili što je rekao, niko nikada ne bi trebao da bude progonjen, oteran s posla, oteran u zatvor i tako dalje. Maksimum koji može da postoji je neka moralna osuda u javnom životu, ali mi to više nemamo jer ne postoje nikakve, kako bi to nazvao, moralne neke kapije kroz koje treba da prođemo, neke ličnosti koje bi predstavljale moral u punom svom sjaju, mi toga nemamo. Ti sad ne možeš naći jednu osobu koja
i kaže, ovo je simbol našeg morala, ovaj može da mi kaže šta god hoće. Svakome može nešto da se nađe, svakome može nešto da se iskopa. Svako je na početku karijere snimio pogrešnu reklamu i da, da. Sad je smešan i tako dalje, i tako dalje. Znači, tako da, u tom nekom smislu ja nemam zle namere, stvari koje govorim u njih verujem, umem da ih objasnim, umem ako nešto mislim da je loše za društvo i da ti dokažem zašto mislim da je loše i da ti kažem zašto ne bi trebalo to da radiš, pa ti sad ako nećeš da mi slušaš, to je tvoja stvar, šta ćemo, mislim. Da, da, ali dobro, znaš, tu je sada ono, internet kultura donela jako puno toga i taj, ti poslovni modeli, jer sada više na kraju dana, to je ono, znaš, kada se pojavio taj termin, to je iz Amerike opet došlo, jel te, kao gomila tih termina, pre, šta sam, već 5, 6, 7 godina, ima dosta prošlo, nešto što oni zovu post-truth, znaš, da, kao, da. Post-truth. I kao, meni je to bilo smešno u prvom početku kada su počinjeli. Kao, šta znači post-truth, brate? Ili je istina ili nije istina? Šta me zajebavaš, razumeš? Koliko sam se... Znači, ja sam mislio da to najveća glupost koja je izgovorena ono, posljednjih, ne znam koliko, ispostavi se, bato... Vidi, daleko od toga, uzmi recimo, ova izraelska firma koja radi za SNS. Ti, na primjer, sad Vučić je juče počeo svoju novu kampanju. Ovi svi spavaju, ne mogu se odgovore, svađaju se ja na listi. On je već krenuo, vrate, se sprema za mart mjesec. Da, da. Razumeš me? On tačno zna kome se obraća, on tačno zna prošao njegov glasač, koliko ima godina, šta je od škole završio, na koje teme se pali, u šta veruje, u šta ne veruje. Razumeš me? Superioran je potpuno, jer je internet je doneo tu mogućnost, posebno društvene mreže, pa je u Britaniji, bre, Brexit urađen na osnovu analize društvenih mreža, razumiješ me? Tako da, to je strašno moćno oružje i ovi ljudi su to shvatili i oni, mislim, trebamo priznati da je on ozbiljan tata kad su te stvari u pitanju, kad su mnoge stvari u pitanju. Jeste, možemo ga ne volimo, ali realno je najozbiljniji igrač u tom nekom političko-pragmatičnom smislu u jednom trenutku koji mu očigledno ide na ruku i tako dalje, nije sad i važno. Ali realno je, znaš, to je jedna moćna mašina, puna para, nemaš ti tu, dragi moj Galebe i ja, dragi moj Ivane, nikakve šanse. Da. Tako da možeš samo da vidiš taktički gledano kako da preživiš u parteru, da dočekaš pauzu između rundi, da. Popiješ neki izotonik, da dođeš sebi. Znaš, da. Ili tako, neki anksiolitik. da premistiš borbu tamo gde tebi odgovara da se borba vodi. To je poenta priče. Ja sam danas tačno tamo gde sam hteo da budem. Da. Nije me bacio brod na neku stenu, razumeš? Ali ti bude bio neki trenutak kad ti bude bilo baš teško? Ja sam izvrtao taj film 200 puta. 200 puta sam prošao kroz taj scenariju i pitao sebe da li je to stvarno moralo tako da si. I došao do zaključka da je stvarno moralo tako. Mm. Da za mene nije postoji uopšte drugi scenarij, da je, ako uzmem u obzir moje vaspitanje, moju porodicu, moju istoriju, moj život, ja nisam, nema šan, ništa drugo nije ni moglo se desiti. Mm. To je to. To je bio jedini put za mene i kad bi se vratilo nazad sve, ja bih opet isto uradio. Da. Na, e sad, znaš, kako vidiš odnos snaga kabla, frekvencije i interneta u ovom trenutku. Znaš, čini mi se da, posmatram recimo, dakle, nisu se novi formati u medijima pojavili, ono, kad kažem u medijima, mislim prevashodno na televiziji, jel te? Znači, nisu se novi formati pojavili ko zna koliko. Znači, mi imamo, ono, s jedne, s druge strane, recimo, boom, ono, snimljena televizijskih serija, jer to je, ja, čini mi se da je to negdje isto ono, posljedica ovog rata jedno koji se dešava. Znaš, kao... Pa ne. Rata ne. Za kontent. Ne, to je posljedica... Da, ali nije to osnovni razlog. Osnovni razlog je izvlačenje love izvlačenje love iz Telekoma. Mm. A evo kako. Ti sad, na primjer, ti ja možemo da navedemo 5 serija, je li tako? Dobrih, vrhunskih. Da, možemo. Da kažemo su vrhunski. Da, kažemo, da. Ja ću ti kažem da se snima 30. A ko su ovih ostalih 25, gde se emituju i o čemu se tu radi? Da. Kapiraš me. Tako da ta borba za kontent, da, to krene uvek tako. Ali sa strane Telekoma se na kraju uvek završi dobrom kombinacijom, se izvuče lova. Ti imaš lupan čoveka koji je dobio 37 miliona evra od Telekoma za nekih 15 fantomskih kanala kablovskih koji su rip-off 24 Kitchena i šta ja znam. Naravno, vidi se da su krađa. Ali 37 miliona, ne znaš čoveka, druže, ne znaš kanale, nemaš pojma o čemu se radi. Da. Razumeš me? Znači, tu je negde, ali je to neko zlo koje ima neki
neki pozitivan efekt u smislu bar glumci imaju čega da žive. Da. Filmski radnici zarađuju bolje nego ikad pre. Tako je. Bi Bogu hvala, dugo ali, sam. Ali za nas koji radimo nezavisno je ogroman problem zato što je meni strašno teško da nađem tonca, da nađem montažera, da nađem snimatelje i da ih platim, znači ne mi se teško vidi. Teška stvar kod weba, kod nas, pošto si to pitao taj odnos. Mi smo zemlja koja ima, ne znam, 6,5 miliona stanovnika i ajde malo nešto o Srba u rasejanju, ti ne možeš da računaš na neki broj pregleda, kako bi ti rekao, svemirski. Da. Ti si u Americi, lupa mi ovaj, kažu, gleda ga 2 miliona ljudi, pa to je, druže, 0,7%. Da. Ali to je dovoljno, brate, da ti opstaneš. Kapiraš, kod nas je druga stvar. Kod nas ti moraš da uđeš u velike brojeve da bi opstao, da bi to imalo finansijskog smisla, ući u velike brojeve, mogu bi ti rekao, nije tako lako. Mislim. Nije ni malo lako. Znaš, to je, i sad šta se dešava? Dužina trajanja, dinamika, vrsta gosta. Da. Sve to utiče svake nedelje na tebe, a ti imaš obavezu, to sam često pričao sa pevačima, to se sećam, se zgovaro sam s Harrison Džinovićem, rekao sam mu, zamisli, brate, da ti jednom nedeljno treba da snimiš pesmu na nivou I tebe sam sitka fana. Da. Kapiraš, ti imaš 25 hitova u svojoj karijeri, odeš na koncert, otpevaš dve nove i 23 hita. Da, a ja, brate, kao da ništa u životu nisam snimio. Moj hit od pre dve nedelje se ne računa uopšte. Da. On više ne postoji. Tako je, to si baš lepo rekao i to si apsolutno u pravu i to mislim da je ključna razlika između onoga što rade ljudi sa televizije u odnosu na ljude koji su iz sfere umetnosti. Naprimjer, glumac će uvek biti veliki koliko je njegova najveća uloga. Muzičari će uvek biti veliki koliko su njihove najveće numere, da li kompozicije, da li tekstovi, da li nije ni važno. Ali na televiziji, brate, ti si veliki koliko je tvoja posljednja epizoda, tvoja posljednja emisija. To je to. Tu ujedno je objašnjena moj iskonski strah, to znaju svi iz moje ekipe, pa da. Ali nek znaju i ljudi. Moj najveći strah je da ću da umrem, kako bi ti rekao, neplanirano. Da. I da će ova posljednja epizoda koju sam radio da bude sranje. Da. I onda ja svaku doživljam kao posljednju i uvijek razmišljam, jebote, brate, mora bude dobra emisija, kubrem u ponedeljak, ima ovo da emituju. Ako je sranje, brate, stvarno ne želim da mi se sranje emituje. Treba da imaš neku klauzulu u slučaju iznenadne smrti. Emitujte to i to. U slučaju iznenadne smrti i puštamo best of. Planiram, brate, da napravim neki taj televizijski testament i da imenujem ljude kojima ja za života dozvoljavam da jednog dana kad umrem mogu da pričaju o meni. ne zato što me vole, znaš, brate, nego zato što nema mnogo ljudi koji stvarno znaju kako je bilo. Znaš. Da, tu pre svega mislim na ove koji su svih ovih godina jahali sa mnom. Znaš. Ali mislim da tvoj testament u tom slučaju neće imati nikakvu vrednost zato što će uprkos njemu... Zvati ono, ove druge. Znaš, to je stvar koja je meni možda ono, ne znam kako da objasnim, možda najodvratnija u svemu, znaš. Što se sada, znaš, i smrt posebno javnih ličnosti je prilika za klik. Pa vidi ovako, ja to, mi je, da, ja to ono... mrzim užasno, ali tu negdje i razumem, znaš, kako do toga dolazi. Ljudi vole nesreću, vole da čitaju o tome, znaš. A ovi novinari, ja tripujem da oni ovako razmišljaju. Evo te, ceo život smo kenjali po njemu, znaš, evo prilike da napišemo nešto lepo jer je umro, ali ako mi već pišemo lepo o njemu, onda sigurno nećemo imati pardona, toliko moraju da, jer napišemo mi lepo tek tako, je, da. Razumeš? I onda je to sad, bato, razločete tamo. Ja sam se trudio da ovi neki ljudi koji su umrli, a bili su kod mene u emisiji, da stvarno nekako pustimo neki video da podsjetimo na njih na neki lep način i želim tako da ih pamtim, znaš. Da. Mislim da je to vrlo važno, mi smo se u društvu odrekli toga. Tu imaš za mene još jednu zanimljivu stvar, ovu priču da sam vređao mrtvu Isidoru Bjelicu, znaš, koju svi pričaju. Ne znam to priču. To se nikad nije dojavio Vesić na sudu, nešto. On je vređao moju prijateljicu Lav Pajkić, ima stalno neke izjave o tome. Znači, sve što sam ja uradio, kad izašla vest da će biti sahranjeno u Aleji zaslužnih građana, ja sam napisao tweet, ovo sa Alejom zaslužnih građana postaje smešno. Da. Znači, ni imena, ni uvrede, ni bilo čega. Ja ne mislim da to uvrede, ne mislim da ona trebala da bude tamo. Ne znam nikoga ko može da navede tri njene knjige ili šta već. Ali hoću ti kažem da je to ti spinovi koji se desi, to donosi klikove neverovatne. Sticam okolnosti, imam neke informacije kako to prolazi i oni ako vide da će dobiti danas 10.000 klikova, jebi im se burazeru za štetu koju će tebi naneti. Možda ih to ne interesuje. E, to je ono što je tragično. Dakle, to si lepo. Znači, jebi im se za štetu koju će ti nanesti, ako će doneti klikove. Tako je. Znači, na kraju dana ljudi na društvenim mrežama, na tim portalima, na svemu, na kraju dana nisu ništa drugo do najobičniji alat za zarađivanje para. Bukvalno. Sve na šta se ložiš, neko od toga pravi pare. Nije samo ni to, nego ljudi doživljavaju društvene mreže kao idealno mesto da isprzne kesu.
Da. Da su društvene mreže postale 90-ih, Slobo bi još bio na vlasti. Da. Veruj mi, brate. Jer se cav bunt završava sa strašno šta nam rade, tri tačke i kao link na tekst. Da, da. I on je ispunio svoju unutrašnju moralnu obavezu da nešto kaže. On misli da je to njegovo na 17 pratilaca, kao da on je rekao. Ja sećam, ja sam naravno na društvenim mrežama imao dosta zbudljivih trenutaka. Okršaje. Mhm. Recimo, veliki sam protivnik tog boravka na mrežama pod lažnim imenom, slikom, i onda si ti nešto heroj u pičku materinu. Kao smeš sve da kažeš, je, znaš, niko ne zna ko si, a posebno onoga da smo ravnopravni ja i on. I sad, druže, ja ne znam kako smo ravnopravni, kad ja nešto kažem, to osvane u 15 novina, odmah neko će me ubije, neko će mi siluje čerku, a ti si neki oblačić, veseli oblačić koji je nešto rekao i ima 7 ljudi mu lajkovalo koji ga prati, i to je kao jednaki smo u pravima, on i ja. Nismo, druže. Da, da. Jer nismo ni u posledicama. Tako je. I u obavezama. Mm. Sve je različito, razumiješ? Tako da, i ta neka obaveza, kao sam znam stalno, kao, kako te nije sramota, ti si javno ličnost. Kao, Twitter, brate, ti mene pratiš, bre, mentolu, bre. Nisam te zvao, bre. Da, da. Došao si tu, pratiš i kao nezadovoljan si programom. Šta kao, za pretplatu ne dobijaš, šta očekuješ, ne razumijem. Mm. Ja na Twitteru, recimo, hoću da komuniciram s ljudima bez opterećenja da sam tebe lice. Da. On je valjda zato izmišljen. Da bi ti mogao komuniciraš sa ljudima malo brže, efikasnije, bez toga nije emisija. Da, da, da. Znači, kad ja nešto pitam na Twitteru, onda neki novinar se javi kao, jesi proverio informaciju, on napišem, druže, ja proveram informaciju za televiziju, tamo gde je posao, gde je Twitter, što me boli dupe, ja pitam, odgovori mi, ako nećeš, nemoj, zdravo, doviđenja, razumeš me? Znači, ali ti... to odavno nije. Ajde, to, ako je ikada je bilo, možda bi jedan kratak vremenski period. Čim je naš on radi u državnoj firmi, a ovamo Kenja po Twitteru kao hrabar je, znaš, i onda uzme lovo tog režima i ide kući, već. Ba, i čeka da letuje. Dobro, znaš, opet, dobro, sad opet, znaš, ne možeš ni da optužuješ ljude koji... Ja ih ne optužujem, nego samo, brate, živi i pusti druge da žive. Mm. Šta sad ti meni namećeš da ja radim, kao možeš misliti, nisam zadovoljio tvoje prohteve na Twitteru. Ti pogledaj, čovječe, imaš čitav niz novinara i novinskih kuća koje urednički svoje emisije prilagođavaju Twitteru. Imaš ljude, tebe lica kojima je samo važno šta će na Twitteru njima reći, zaboravili su potpuno gde im je karijera. Mm. Ti dam najvažniju vez za Twitter. Brate, 4% stanovništva Srbije aktivno koristi Twitter. Eto koliko je bitan. Da. I eto zašto opozicija i ostale stranke koje na osnovu Twittera donose odluke prolaze kako prolaze, ko bosi po trnju. Tu nema realnog života, ne postoji. Da. Nema da. Realnih, nema nekog stava koji možda smatraš opšte prihvaćenim, jer je broj ljudi koji ga koriste mali i nebitan i uglavnom su svi u istom fazonu, razumeš? Mm, i ne služi ničemu sem kad se skuplja lova za bolesno decu, što nije malo. Da, nije. Ok, vrlo je bitno. Mm. Ali to je jedina stvar gde to ima smisla i kad neko izgubi kucu pa svi retvitujemo što ima mnogo pratilaca pa mu neko nađe kucu i eto, to je super. Da. U suprotnom, to je bukvalno jedno polje za lečenje frustracije raznoraznih gena. Koji sad tu kao, tu smo kao, pa evo prilike da mu ja kao... Ali je neverovatno način na koji su se potpuno, dok nismo bili svesni šta je, ta tehnologija se pojavila. I onda mi, ne znajući šta je, nemajući nikakav odnos kritički prema njoj, pustili smo ju u svoje živote. Ali mi smo mogli, ja sam znao šta je, brate, odeš, izguglaš pa vidiš šta je, mislim... Ne, mislim na ovu vrstu posljedica. Ja mislim da su društvene mreže, sad znaš, baš sam, ne znam s kime sam razgovarao, gde sad imaš dve grupe ljudi, imaš ljude koji su ono, sa kao tačka nekog antropološkog pesimizma, gotovo, ovo je sad ušlo, kancer i poješće na sve, ko zna što će da se pretvori društvo za 15 godina, 20 godina. I imaš drugu stranu koja je polista tačke antropološkog optimizma, koji su u fazonu, mi smo sad u tranzitnoj fazi gde počinjemo da vidimo katastrofalne posljedice ovoga i hvatamo s tim u koštac i društvo će u nekom trenutku to da, i ne znam, za 50 godina, lupam, za 30 godina, za nije bitno kad, posmatrat ćemo na fotografijama i snimcima ljude koji gledaju ovako u telefon i biti juo, kako smo bili bolesni. Sad, ja sam inače optimista, ali po ovom pitanju mislim da pesimisti imaju ovaj veći izgled. Znaš, da će negde biti mi kao... Mi smo već zauvek promenjeni. Da. Kako se beše zove, bila je, da li u 17. veku, čini mi se, je bila neka, kako su zvali tu smrt, nešto crna smrt, nešto tako su zvali, gde je veliki broj trudnica nakon porođaja umiralo. I onda je grupa lekara koja je tada bila, da li je to Francusko, da je bilo, ne mogu setiti, znači u Evropi se to zapravo dešavalo, veliki broj žena je umirao umirale su žene na porođaju, ogroman procenat njih, i onda preko dana doktori porađaju decu,
posle podne spašavaju živote tih žena i tako u krug, tako u krug, dok u jednom i pokušavali su shvate šta je to što se dešava i onom trenutku su skapirali... Promaja. Ne, nisu prali ruke, brat. Da. Razumeš da te? Znači oni su, oni su davali sve, znači nije postojala ideja o to bakterijama i što ti ja znam, znači i onda, znači bez obzira što neko daje sve od sebe, dakle, znači ti si potpuno tu prisutan, daješ sve od sebe, od jutra do mraka radiš, pokušavaš najbolje, ali jedna, znaš, neznanje, nemanje svesti o jednoj sitnici, tako banalno je kao što je pranje ruku, razumeš, čini celokupnu stvar. Ali da, ali neš, ovdje... E, čini mi se da će tako i sa društvenim, znaš, ja bih volao da kažem ja da tako bude s društvenim mrežama. Hoće negde, kod nas teško. Znaš, da ćemo znači, otkriti moramo... nešto što je ekvivalent pranja ruku u kontekstu odnosa prema društvenim mrežama. Da, ali mi moramo shvatimo gde smo mi, znaš, da. Ima jedna zanimljiva stvar, recimo, pred ove poslednje izbore. Hmm. Ti si imao na Twitteru svaki dan space-ove neke. Da. Sad neki baja... Nisam se uključio u životu. Nema, ne treba, nisam ni ja, ali da. Kao neko ko se bavi medijima mora da odem da vidim šta se dešava, razumiješ? Da. Samo ne, vidim da su gore oni, da je stotine ljudi, ali to... Neki baja, koga niko ne zna, drži kao space sa temom Kosovo, šta ćemo i kako ćemo. Znači, odmah si u fazonu, te bro, šta s tom nije u redu, brate, ko si ti? Da, ne, ne. Kapiraš? Ili još bolje, o EPS-u. Pa sad kao on ima te neke sagovore. Ja gledam ovako sagovornike i gledam ko je tu sve. Sad ti tu vidiš Borisa Tadića, vidiš gospođu Kolundžiju, vidiš sve redakcije. Vrlo zanimljivo. Sve redakcije, neke novinare, Vladu Gajića, ne znam. I ti onda razmišljaš sad, ovi ljudi hoće da vode državu. Što je sve legitimno i pametni su ljudi, da me neko ne shvati pogrešno. Iako hoćeš stvarno budeš veliki da vodiš državu Tibor Azeru, ne možeš da budeš na Space-u sa 720 ljudi, brate, gde neki Samodejo ili Bora Konj, brate, da. Su to organizovali da bi mi razjasnili, opet pitan kome. Da, da bi ovih 4% skapiralo ili 7%, ne razumem. Znači, to je sve potpuno sumanuto, a ovi novinari i urednici sutra vesti prave na osnovu toga. Mm. Pa smo došli od toga čak da su ova dvojica i gostovali na N1 kod Čuvljansko kao... Ko je gostao? Pa Bora Konj i... To? Pa šta to su ta dvojica s Twittera, nebitno ljudi. Sad aha, nebitno, nemam ništa protiv njih, hoću ti kažem, oni imaju svoje neke vizije koje su čak i uglavnom ispravne i zdrave, ali hoću ti kažem da je to... On ima pravo, naravno, da radi šta god hoće i sve to, ali da ti imaš, bre, jebate, 6 novinara koji od toga prave vesti, to pa šta radite? Jebate? Da, da. Šta radite? Špionirate Twitter, pravite vesti, ne razumem. Kapiraš me? Znači, totalno ono, potpuno ludilo je. Mm, ali to ludilo pre svega izazvano ponašanjem države. To je naša realnost, to je tako. Kad je država shvatila da to ludilo njima mnogo više koristi nego što njima lično čini štete, oni su onda krenuli da ga razvijaju i hrane i neguju i to je to, vrate. Nema, da, da. Nema povratka, znaš. Da, ono što je također tragično, mislim sad nekako smo se uhvatili negativnih stvari, ono, znam da ih imam puno, ovaj, ali s druge strane ja pokušavam da posmatram malo optimistično. Televizije nemaju dugo tog kao autentičnog sadržaja, onda s druge strane se recimo na internetu pojavljuje te autentičan sadržaj. Da. Ali problem sad sa tim autentičnim sadržajem je što su mehanizmi zarađivanja novca napravljeni tako, to je ono što ljudi često zaboravljaju. I taj Google, i taj Facebook, i taj Twitter, i taj Instagram, to je opet Facebook, jel te, i taj YouTube, to je opet Google, znaš, sve su to zapravo komercijalne platforme za zarađivanje novca. Tako je. Znaš, i recimo ja sam imao, ja sam na primjer radio neke stvari sa kojima imaš dilemu, imaš moralnu dilemu, znaš, prijatelji neki naši imaju devojčicu koja je strahovito bolesna, za nju su se skupljala lova za onaj lek od 2 miliona, mm-hmm. Naši jednom trenutku je bila vest da su doktori rekli ima 30 dana sada se skupi lova, oni su skupili otprilike polovinu, oko milion. Na. I sad jebi ga, naš frka je, brate, za 30 dana treba se skupi lova, znaš, mi smo se uključili u sve to. I rekao, ajde da uradimo neku posebnu epizodu, da ću kao oni da mi budu se uključe online kao gosti podcasta. Ovo to je, jel ti, u vreme ove korone i svega što ti ja znam, naš dodatni rizik za sve. I kao uključe, da se uključe tu dodatno i uključe se oni. I ja sada kačim video, treba da ga pustim. I sada imaš dilemu. Da li ja video da monetizujem ili da ga ne monetizujem? Najispravnija odluka je neću da ga monetizujem, brate, zamisli danas kao mikro što humanitarno izlaziti reklama, znaš kao neću da ga monetizujem, da. Ali ako ti video ne monetizuješ, Google nema nikakvu algoritam, nema nikakvu motivaciju da te gurne da izađeš u preporučenom sadržaju. Dobro, ali ti možeš, vidjeti, kažem, ti možeš da ga monetizuješ i da ta sredstva konkretno od tog videa usmiriš humanitarno. Pa da, znam, ali ako krene u komentarima, na primjer, negde... Vidi, uvek ti je... kroz cijelo moje medijsko iskustvo mora se napraviti neki kompromis u nekom trenutku. Uvek je to, uvek je Scila i Haribda i ti sad
treba nekako da izabereš između ta dva. Da. Konkretno, recimo, sa mojom emisijom primetio si da ja nikad u emisiji nemam te pozive. Da, da. 2010. godine sam ja krenuo normalno kao da objavljam te pozive i tako dalje. Posle treće epizode u kojoj sam objavio, ja imam između 5 i 10 zahteva za svaku epizodu. Da. Naravno, ja ne mogu u epizodi da pustim 10 zahteva. I sad ja treba da si igram Boga da izaberem troje koje ću da... Hmm. Tako sam ja 2011. uveo pravilo da toga nema u emisiji. Kogod me zove i pita, zove me uvek u tim akcijama. Ja im objasnim ljubazno o čemu se radi i ponudim sve moje mreže. Moj Instagram, moj Twitter i Facebook stranicu. Pričamo, ja, mislim, ono... Da. 1,5-2 miliona ljudi. I tu kačim svakome kome treba sve što mu treba. Ali u emisiji ne mogu, jer na duže staze me to dovodi da ja sad biram, ovome ću pomognem, ovome neću. I svako ko radi TV emisiju i ubaci tako nešto u TV emisiju, preporučujem da razmisli o tome. Ubacio si 6, odbio si 5. Da. Zašto? Da. Razumeš? Da li je to, znaš, tu treba biti, u tom nekom smislu ja emisiju doživljavam kao javno dobro, kao ona pripada svima nama, znaš, da. Ona je... Znaš, da, ta vrsta moralne dileme je meni isto i, na primjer, kada je lečenje dece SMS-om u pitanju, znaš. Da. Ok, ja razumem, ajde, sad ne ulazimo u sistemske probleme lečenja, recimo za baš ove spinalne mišićne distrofije, kako se zovu, SMA i to, ove bolesti, gde su ti lekovi po 2 miliona. Evo, na primjer, Slovenija je uvela da za njihovu populaciju svako ko bude, država će obezbediti sredstva za lek i kraj priče, znaš. No. Ok, to je Slovenija, mislim, znaš, ne možemo da se poredimo. Ali na mnogo nivoa, kamoli tom. I da, ok, za neke retke, ekstremno retke bolesti i tako dalje, mogu da razumem. Ali ono što mene negde pogađa u svemu tome, znaš, to je, koja je bila ona prva kampanja, još kad je Sergej Trifunović išao po televizijama? Jao, i znam sa to. Sa neku devojčicu je bilo... Ne, znam te roditelje, posle su oni razlačili te roditelje, da su oni trošili te pare. Zaboravio sam sada Svoždovce, porodica, ali znam o čemu. Ne, znaš, sećam se, tad sam prvi put pomislio, znaš, rekao, znaš, sad stavljam sebe u tu poziciju, znaš, okej, okay, ta devojčica, daš, da li imala ili nimala sreće, ne sjećam se slučaja uopšte, ali sjećam se tad pomisli. Okay, ja znam da ona preminula. Daš, ne znam, ne sjećam se. Ali je stvar bila u tome da koliko druge dece ima, daš, koje recimo imaju taj isti. Naprimer, ako ih je 10, 20, 30, 50, 200, 500, nije važno. Daš, ali daš, sede i te porodice, ti roditelji gledaju i kao, daš, ta osjećanje nepravde. Pa znaš, jeste, ali to je to što ti ja pričam. Zato ne stavljam ništa u emisiju. Da. Jer ne može svako da dođe do emisije. Znaš. Kapiraš me? Ili ih ima previše, ili ja sad treba da biram među njima kome hoću, kome neću da pomognem, jer tehnički ne mogu da stavim 5 zahteva za pomoć u emisiju. Ja sam u početku karijere, dok sam imao priliku da se bavim humanitarnim radom na jednom kvalitetnom nivou, imao teoriju da mi treba da skupljamo pare da popravimo bolnice. Da. I ja sam renovirao ovu oftalmološku kliniku posle 70 godina, nije bila renovirana, neurologiju u Lazarevcu, mlečnu kuhinju instituta za majku i dete, jer ok, mi možemo pojedinačno da pomažemo toj deci, ali mi stvarno, realno možemo da popravimo stanje u ustanovama gde se deca leče nekim sredstvima koje nisu za nas mnogo velika. 130.000 evra je trebalo da se renovira oftalmološka klinika. Šta je to za državu, mislim? Ili za nas milion koji ćemo da damo... Nemam pojma, da. Ono, kapiraš koliko? Četvrt evra. Nemoj u matematiku. Pa ne, ali četvrt evra da damo i mi smo okej, razumiš me, a svi možemo to. Kapiraš, tako da u tom smislu, kad ja više nisam bio u situaciji, to ne možeš da radiš bez pomoći medija koji pripadaju državi ili su povezani s državom, automatski njima, znaš, nije bitno ni humanitarni rad, samo da te nema, ono, znaš. Ja sam renovirao 10 kuća u Brenovcu koje Vučić otvorio i bilo poručeno iz kabineta da je možda bolje da ja ne dolazim. Iako sam ja skupio lovu za to, razumeš me? Tako da, pa se poplava. Da, tako da je to, razumeš, tu smo gde smo. Ja sam išao s Karađorđevićima, dodelili smo 3 respiratora pre nego što respiratori postali popularna stvar. Da. Nažalost, mi smo 3 respiratora za prevremeno rođenu decu dodelili klinikama u Novom Sadu, u Beogradu i u Nišu. Gde u Beogradu deca prevremeno rođena dišu na spravu na kojoj piše Ivan Ivanović i Fondacija princeze Katarine i sestra ga zovu RoboCup Ivanović. A 25 godina niko nije kupio respirator. Da. Respirator košta 30.000 u to vreme. Da. Razumeš mi, mi nemamo tu. U onom trenutku, sad na primjer, kad bih ja hteo nešto da uradim, ovaj režim, on nema mogućnost da svari da sam to ja i da vidimo da li je to dobro za ove ljude, za ovaj narod. Ja to stvarno mislim, znaš. Ja odem, recimo, išao da obiđem decu
koja leže na onkološkoj klinici, recimo. To bi volio svakome ko misli da je nešto bitan i da je veliki, da ode tamo. Da ode tamo da vidi to. I kad izađe napolje, da mi da odgovor koliko je bitan i koliko je veliki. Da. Ali recimo šta mi se desilo, došao sam tamo 800 stepeni. I nemaju klimu. Da. Kapiraš? Ja kažem, kako, mislim, ja u šoku potpuno. Sad to je neka procedura i ne znam, ja kažem i dobro, sad da ja dođem ovde na vrata sa klimom, šta vi kažete, kao nećete, ne možete primiti. Pa ne, ne, kao ako, kako da ona može, kao ja kažem, nema nikakve problema, ja sam odmah, znači ljudi su imali klimu u roku 48 sati. Mm. Ok? To je neka mala stvar koju, kako bi ti rekao? Male životne konvencije, pa ima nas 200 znači u ovom gradu koji možemo to da uradimo. Da. Sigurno, ima nas 1000, nema veze. Da. Kapiraš? Znači, odeš tamo, deca nemaju s čim da se igraju, odeš kupiš Sony PlayStation, doneseš im, to ostaje tu, to koriste sva deca koja tu leže. Mm. Razumeš mi, nema to, ja ne mogu da shvatim, znači ti imaš s jedne strane nevjerovatno rasipanje parama u Beogradu. Jedna od glavnih stvari zbog kojih se ništa ne menja u Srbiji je što u stvari većina stanovništva nema priliku da vidi ono što imamo mi u Beogradu. To bahaćenje, te vatromete, ta kola od 200.000 evra, satove od 60.000 i ne znam, tašne i ovo i ono, znači ljudi u Beogradu plate za izlazak račun 200-300 hiljada dinara i onda izađe tekst u Blicu o nekoj porodici koja nema leba da jede i kao da li može da im se skupi 30 hiljada dinara mesečno, pa sram vas bilo, ne Blic, nego ovo ljude. Sram te bilo. Da. Znači, ti treba da razmišljaš uvek kad otvaraš bocu nečega u obrcima za nekoga ko nema. Ne kažem, treba se pretvoriš u budalu koja sad nema ništa u životu, ni sve daje drugima. Znači, da nađeš neki balans, da shvatiš da je to važno. Da nađeš u svojoj godišnjoj zaradi neki spektar para koji je iz tvog ugla okej da daš humanitarne svrhe. Mm. To sam recimo video gledajući neki dokumentarac u Elvisu, čiji sam veliki fan od uvijek bio. On je na kraju svake godine imao kao humanitarni događaj gde on izabere, ne znam, 10 slučajeva kojima treba pomoć i gde on daje lovu. Da. Razumeš? Ja to radim, recimo, ne pri manifestaciju, ali ja svake godine određenu količinu novca od moje zarade odredim da mora da ode u humanitarne svrhe. Dobro, to je svakako, znaš, ima smisla u jednom trenutku kada ti sa zaradom dođeš do određene tačke. Ne, naravno, da, pa naravno. Ko ima tri glave platu, taj ne može da, ja ne pričam o tome. Ali zašto ja sam na početku odmah rekao na koga se odnosi. Da, da. Znači, odnosi se bukvalno na sve nas koji kroz ovaj grad vozimo neka bolja kola, imamo neku čuku ili da. Letujemo negde gde je lepo ili večeramo negde gde je skupo. Da. Ja o nama pričam. Mm. I na sebe i na njih mislim kada to govorim. Ima ljudi koji jako mnogo rade humanitarno i ne zna se za to i tako dalje, ali hoću ti kažem da nije sramota pomagati drugima i da nas politička zašto ne bismo ja i Vesić zajedno dali lovu za lečenje nekog deteta? Što kao ne možemo jer jer smo politički neistomišljenici. Da, to je još jedna stvar koja je dodatno uticala na naše društvo, a to je da svako ko, znaš, nepostojanje te takozvane sada već izlizane fraze kulture dijaloga, ali zapravo da svako ko nije tvoj prijatelj je automatski neprijatelj. Znaš, ne može da bude neko... Pa znaš, znaš, iako, su... ukoliko su mi politički neusaglašeni, to... da to automatski podrazumeva da ti i ja apsolutno ne možemo ni jednom drugom aspektu života ništa zajedno. To je, vrate, pećinsko razmišljanje i to je SNS doneo, ja to moram da kažem. To nisam doneo ja, nije donela opozicija, to je SNS doneo. SNS lupam ima zabranu 3 godine da bilo ko iz njihove stranke možda gostuje kod Olje Bećković ili kod mene ili... Zabrano? Da. Ne znam pa šta ti misliš, Olje Bećković ne pada na pamet da pozove nekog na prednjaka? Ne, ja sam mislio da naravno pozove, ali ja sam mislio da postoji ono kolokvijalno podrazumevanje da ne žele. Pa, kako možete, kako oni mogu kolektivno se sporazumeju oko toga da ne žele nešto kad oni nemaju, kako bi ti rekao, nikakvu moć razmišljanja i donošenja odluka samostalno. Da. Neko je se sporazumeo pa im je javio. Da. Od danas mislite ovako. Da. Kapiraš? E sad, možda bi neko kod meni došao tipa ranga Đuka ili tako, neću pričati s Đukom, razumeš, nisam zainteresovan. Da. Kapiraš me? S druge strane, imaš jednu stvar koju ja još od intervjua sa Vučićem 2015. često slušam i skoro mi je jedan ortak to rekao, znaš, u ovoj sada podeli karata, recimo Vučić dolazi kod mene u emisiju, 95% opoziciono nastrojenih ljudi očekuje da ja uzem hemijsku olovku i da ga ubodem u oko. Da. E tu se vraćamo na onu priču, ja sam voditelj, on je ipak predsednik države.
I tako nešto sigurno ne bi desilo. Da, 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 jasno. E sad, onda su ovi kao nezadovoljni, bre, ti što si ga doveo, nisi ga... Čekaj, bre, druže, polako. Brate. Znači, ima kako se to radi. Ne smijem ja da odustanem od svog profesionalnog nivoa zbog njih, jer onda, da, onda, da, onda sam mogu i da ostanem tamo i da, da prdim u tu tiku, ja, vidiš, sa ostalim. Ali, to je sada pravo pitanje, razumeš, kao, znači, taj odnos rog u rog, ok, znaš, možda prosječnoj osobi nije jasno, ali znaš, nama je svakako jasno da to na taj način ne može da funkcioniš. I ukoliko ćemo Johnom ići na sve što se dešava, onda nikada nećemo postići ništa, ali, ali pošto je stvar toliko zaoštrena i toliko duboko ono, ono ucrvljala jebiga naš i situacija koja se dešava u javnom prostoru, kao ako bismo mi sada želeli da nam se ponudi prilika da krenemo u neke promene, ono, barem tih odnosa u javnom prostoru, šta bi bio prvi korak? Znaš, kao, kako bi izgledalo zapravo ono prvo gostovanje, na, ne znam, Vučića recimo, znaš, kako bismo mi kao voditelji uspeli da napravimo dobar balans, da ne daješ na humanizaciji lika, znaš, kao da dobija to, znaš, ono, jer svakog lika... Misliš konkretno kod njega ili za bilo koga? Za bilo koga. Da vidi. Prvo, ljudi moraju shvatiti da konkretno za njega moraju da važe sasvim druga pravila nego za ostale. Da, dobro, on je predsednik države, to je. Da. I tu ljudi mogu i da shvate zašto su izbori važni. Da. Neizlaskom, glasanjem za nekog drugog, šta već, neujedinjenjem opozicije, mi smo došli do toga da je on legitimno izabrani predsednik države. Ako ti ne poštuješ tu instituciju, ti prihvataš da si tu plemenski neki čovek samo s drugačijim mišljenjem o vođi plemena. Znači, to je ta razlika između ozbiljnih demokratija i nas. Ali mi ne možemo imati ozbiljnu demokratiju, mi nemamo istoriju demokratije. Mi smo, kako bih ti rekao, divljačko-komunističko društvo. I s periodom monarhije koji možda ima nekog smisla i posle toga komunizam koji te ubija na nacionalnom nivou, onda populizam, brate, koji te stvarno ubija. Ne. Pa onda Bljesak godinu i po dana sa Đinđićem, pa onda opet idemo na izbornica lagana, pa onda sunovrat. Znači, kapiraš, ne možda očekuješ od Srba demokratska, da bude demokratski nastrojeno biće. Nemaju to u sebi, to mora se nauči, razumeš? E sad, kad je on u pitanju konkretno, tada 2015. godine, 16. kad smo radili, ja mislim da je bila 15. Ja sećam, ja sam ga pitao za cenzuru. I on me pitao, koga to cenzuriš? Ja mu kažem, mene. Intervju se odvija uživo na nacionalnoj frekvenciji. Ja mu opišem sve kako me cenzuriš. Što je bio prvi i do danas jedini slučaj da bilo ko Vučiću kaže kako se tačno sprovodi cenzura i kaže, evo, mene cenzurišu uživo na televiziji, znači svi ovi koji su cenzurisani svih tih godina. Njegov odgovor je bio, pošto ne odete na neku televiziju gde će vas više ceniti, ja sam ga pitao šta predlažete RTS ili Pink, on je promenio temu. U to vreme se dešavao protest Novinari ne kleče, zbog Bate Gašića i onoga što je bilo. Znači imaš 250 novinara na ulici koji protestuju. Niko sutradan nije reč jednu rekao o tom događaju u tom intervju. Niko. Kapiraš, kao da se nije desilo. To i dan danas je jedini živi dokaz cenzure. Jer sve ostaje u tome kao ima pritiska, ima cenzure, ima autocenzure, ali ti nemaš konkretan primer. Da. Kapiraš me? Posle je Žaklina nešto pričala za svoj slučaj, ali tad je već bila prešla na drugu televiziju. Ja sam ostao da radim na toj televiziji još 3 godine. Nakon što sam i sve 3 godine cenzura je tako funkcionisala. Sedi devojka na tribinama i upisuje u rokovnik samo ono što govorimo o njemu, onda to dostavlja direktorki programa Katarini Pavlović, onda ona to nosi na menadžment i onda oni odlučuju da li su šale prihvatljive, da li će se predsednik naljutiti ili ne i tako dalje, tako dalje, bez da mi tačno znamo da li je predsednik to stvarno tražio od njih. Da. I do poslednjih dana moje karijere to je postojalo. Da. Kapiraš? Kapiram, daš, misli čovječe. Ja sam pronalazio način 5 godina kako da kažem foru, kako da je napravim da je oni ne prepoznaju i tako dalje, tako da je škakljiva i tako dalje, tako dalje. Prema tome, znaš šta, to nemanje ugovora je bila vrsta pritiska. Ti radiš 2 godine bez ugovora, svaki petak može bude poslednji, pa ti, dečko, povedi računa. Ja samo nastavim da radim najnormalnije. Da. Nemoj da misliš da nisam razmišljao o tome, mogu ostane bez posla i ne znam, ne znam, ali to su žabe koje mora pojedeš na tom putu, tako je kako je. Pa ako voliš da budeš frajer, brate, kad je sve okej, onda moraš da budeš frajer kad stvari nisu okej. Kako tu tvoju energiju takvu hendluje tvoja ekipa scenarista? Znaš šta, tim ljudima nije lako. Ja pa očigledno. Tim ljudima nije lako, ali iskreno ti kažem, nisu ni oni mnogo normalniji od mene. Pa sad,
Našli ste se dobro. Ja bih više govorio iz mog ugla, jer njihov ugao, ko zna kakav je, mislim, raditi s kreativcima, to je kao da radiš sa 7 trudnih žena. Bukvalno je tako. Način na koji oni razmišljaju i kako oni reaguju na neke stvari je potpuno drugačiji od bankara ili pravnika. To ili, svakako, da. Razumeš? I to sad traži od tebe i da ti imaš neku tuši sa dobre stvar, što ja, ljudi treba da znaju, ja pišem zajedno s njima, ja nisam neko ko dođe, uzme papire i pročita, kao što se godinama verovalo. Da. Znači, ja pišem sa njima, stvaram, preuređujem, uređujem, određujem dinamiku gdje će šta da bude, imam ozbiljnog reditelja, imam ozbiljnog vođu sceničkog tima, imam saradnika za ovo. Ko je glavni scenarista kod tebe? Pa nije to tako hijerarhijski, ali mogu bi se Bane Ričević nazvati vođom scenaričkog tima. Okay. Da što kažeš glavni scenarista, sad ljudi misle on zna nešto što drugi ne znaju, ali on je vođa sceničkog tima u organizacionom smislu i tako dalje i obavlja veliki deo posla, zaista. Ali to je, nikad se ništa u toj emisiji nije desilo što ja nisam hteo se desi ili odobrio ili i tako dalje. Tako da, imavši u sebi taj kreativni deo, razumem ih, jer sam i ja kreativac, samo sam ušao u biznis vode, jer neko prosto mora bude taj, ko bi ti rekao, mora se zna ko vozi traktor, ko otvara kapiju, znaš. I to je tako i mislim, to su neviđeni ljudi. Neviđeno talentovani, neviđeno predani. Sad ovo ne govorim kao ciga hvali svog konja. Da. Ja im se iskreno divim. Divim se njihovom talentu, divim se njihovom sazrevanju u ovom periodu od 10, 11, 12 godina koliko radimo. Divim se pre svega tome što smo svi sačuvali svoje živote. Niko od nas nije odlepio nešto, sad otišao u majčinu i svi smo tu, živimo s ljudima, idemo na pijacu, idemo u prodavnicu. Što je mnogo važno da bi mogao da pišeš komediju, to ljudi treba da znaju. Da. Znači, ti ne možeš, brate, se otuđiš od sveta i da onda kao zasmejavaš iz taj svet. Da, meni je zanimljivo u svemu tome činjenica da, recimo, to se dešava kada, to sam sa Milicom kada je bila i stand-up RS-a pričao, kada je kod nas počinjala stand-up komedija. Da. I onda ti vidiš jedan odnos javnosti, onaj najširi koji se prevashodno vidi na društvenim mrežama, naravno, što sad opet je upitno koliko je to relevantno, ali, ali oni su to osetili, jer su i oni bili mali tada, znaš. Gde ljudi odmah uzmu jednog Louis C.K.-a, uzmu jednog Bill Hicks, uzmu jednog George'a Carlina, uzmu i kao ovo je stand-up, ovo što vi radite je sranje. Znaš, čekaj, brate, prvo ti kažem nešto. Amerika ima... Znaš, ko je najpopularniji? Šta? Čiji nastupi su najpopularniji, najprodavaniji i koji ima najviše publike? Samo sekund, sad ću ti reći. Enrique... Ne, ja mislim da je Kevin Hart. Ima zapravo ovaj Kevin Hart svakako, on je sigurno, ali ima još jedan koji mislim da prodaje više karata od njega. Kako se zove oni debeli? Ja znam na koga mišljamo, ne znam prezime, znamo kome pričaš. Da, on nešto nenormalno prodaje. Zašto sam ti ovo rekao? Da. Šta je to što radi Kevin Hart? Da li bi ti izvodio tu komediju? Nikad. Nije. Da. Razumiješ što ti pričam? I sad ti možeš da kažeš, za mene je Dave Chappelle bog. Da. Ali Dave Chappelle ima 6 puta manju, slabiju karijeru nego Kevin Hart. Da. Mislim, kako on kaže, my life is ground above pool. Da, it's a pool, but... Razumeš? Tako da je to hoću ti kažem da je sad kvalitet komedije, mi ne možemo time se bavimo. But. To nije, mislim, nije realno. Da. Posebno, što se time bave uglavnom ljudi koji nikad u životu nisu izašli na stage da izvedu neku komediju. Da, ne znam znači, i vidi šta je to. Ti kad izađeš na binu, i to je to, brate, sada sledi, ti ćeš reći, oni će se smejati ili neće. I ako ti se ne nasmeju na prvu, drugu i treću, ti si u fazonu, nek puca neko u mene, brate, mili ovih ostalih pola sata, ne mogu da budem ovde. Da. Ja me razumeš? Znači, to je, kako bi ti rekao, komedija je ozbiljna veština, ljudi to moraju da shvate. Komedija nije za glupe ljude, ni na stage-u, ni u publici. Da. Moroni ne idu na stand-up. Ja. Njima je to nerazumljivo šta ti nešto kažeš, on nešto smeje, hoće bude, neće bude, znaš. Ti, znaš, misli, to je totalno ono, dok neko ne nastupa, ne bi smeo da komentariše to. Zato ti kažem, kad god neko komentariše moju emisiju i nešto, ja razmišljam, ok, brate, si ti napisao, ne znam, 20.000 fazona. Da, ono što je vama dodatno težavajuća okolnost jeste što se tona fora koje funkcioniš jako dobro uživo ne prevode dobro na TV. Apsolutno da. To je zato što imaš jednu neravnopravnost u okolnostima. Znači, kada ljudi dođu kao tebi kao publika, to je živ prostor u kojem ste vi zajedno u tom trenutku, u tom prostoru. Delite puno zajedničkih imenilaca i nekako ulazite u kolektivno. Znaš, i
kolektivno funkcioniš u tom trenutku. Ali neko ko posmatra sa strane, ko zna u kakvoj je fazi, u kakvim okolnostima sedi na gajbi, znaš, nema, potpuno naravno, je ono, znaš... Vidi, imaš stalno, mene stalno, često se dešava da me upoređuju sa kao svetskim tim. I ja uvijek kažem ljudima, jesi ti stvarno sedi i pogledaj Jimmy Fallona. Da. Znači, evo, ja ću sad da kažem nešto, verovatno će mi svi majku majčinu u komentarima ili šta već. Ja stvarno ne mislim da Jimmy Fallon bolji late night host nego ja. Reću ti ovako, on ima neke neverovatne talente koje ja nikada dotaći neću. Da, ja, on kako peva, svira i to. Sve. Da. Ali, brate, ja sam u razgovoru mnogo bolji sa gostom. Kapiraš? Znači, ako posmatraš, moraš gledaš objektivno. Da li je ta njegov humor stvarno toliko dobar? I si ti u fazonu seo, si vidio si dve dobre fore, sija studio i ti kažeš, što brate, nisi ko Fallon? Pa zato što je, brate, Jimmy Kimmel car, a ne Fallon. Ako mene pitaš. Da. A pre njega Dave Letterman, koji je meni u stvari bio u glavi kada sam ja hteo to da uza mene, to je to. Da. A to je opet ličnost. Mm. Kao da. I danas, evo ga, Čale ide s dve fotelje, brate, rade intervjue po Americi, boli ga bulje. Razumeš? Jeste, to je sve nekako, to je, znaš, tu negde ljudi tako ovlaš kao, šta ti, kao, evo, Fallon je, pogledaj Fallona, ima čovjek pet dobrih fora, poslije ide smaranje s gostom gde on nije zainteresovan za razgovor, njega interesuje samo komedija. A da bi bio late night host, mora te interesuje jedno i drugo i treće. Da. Razumeš? Tako da ti kad, ako porediš moju emisiju sa nečem što se dešava stvarno u inostranstvu, to samo mogu da budu bogatiji studiji da. I ništa drugo. Pa mislim. Da, ali analogno tome što sam hteo da kažem jeste zapravo te vaše početke. Dakle, kao što su ovi trpili ono, te osude, Boga mi trpe ih negdje danas, mada to sad značajno ne, manje nego što je bilo. Trpiš ti cijelu karijeru, cijelu, ne, da, to, ovaj, to da kažeš, ljudi kao Amerikanci su izmislili stand-up u tom ovom savremenom kontekstu kojem govorimo i neguju ga više od veka. Nemoj da me zajebavaš, znaš. I to na i sa televizijom. Da, i to na tržištu koje je ono 300 i nešto miliona, znaš. Nemoj da me, znaš. Vidi ovako, ovo sve što ja radim započeo je u stvari Ed Sullivan. Da. A final touch, što bi rekao knez, mu je dao Carson. I Carson, njega možemo da smatramo tim poslednjim koji lupio pečat i rekao ovo je late night show. Tako je. Ja ću ti kažem sad jedan podatak koji vratno ti ne bi očekivao. Skoro je izašla lista gostiju kod Ed Sullivana. Mm-hmm. Ok, pričamo o tipu koji prestao da radi 60 neki. Ja se ne znam Ed Sullivana, Carsona, Johnny Carsona, tako. Imamo dvoje, troje istih gostiju Ed Sullivan i ja. Da. Ok? Kako ideš dalje, naći ćeš nevjerojatan broj istih gostiju koji su bili i kod mene i kod Kimela i Fallona i, da. I znači to je jedna dimenzija na koju kao sam na ja, primjer ko su ta tri gosta pa, sa Ed Sullivanom ovo stara garda Jan Gillan i Eric Bardon i The Animals i Gloria Gaynor Sting ne a ne Sting, Sting je mlad za njega Sting i ovim ostalim stvarima ali ovo troje su bili i kod mene i kod njega brate da. Čemu mi pričam. Razumeš, ali sad mi ti nađi još jednoga, ne u Srbiji, nego prostor u bivšoj Jugoslavije, ko može da se pohvali time. Ti sad, evo sad, kažeš kategoriju, a ja ću ti izdiktiram imena koja su bila. Kaži sport, brate, ono, da. Razumeš, Novak je bio jednom kod Conan O'Briena, nije nikad bio kod Kimmela ili bio jednom, kod mene je bio tri put. Da. Znači, iz tog ugla ja sam za njega tata. Da, ali dobro, za Kimmela. Novak je naš. A nema to veze, nije. To jasne, je najveća da, greška. Nije, da. Novak je svetska zvezda, treba tako ga tretiramo. Istine, kad Novak odvoji vreme, brate, dođe kod tebe, to je huge thing. Da. Jer da ti dolazi Rafa Nadal, ti bi bio u fazonu. Da. Pa ovo je plus 20% gore, razumiješ? Da, povlačim što sam rekao, to si upravo. Znači, ja zato što sam radio jednom intervju sa Novakom i, brate, to je, kako bih ti rekao, znaš, to nije prošlo ne znam kako zapaženo, zato što je to kroz jedan medijski sistem urađeno tako i tako, ali organizacija toga, to je bilo jebote kao, znaš, zato što jeste. Čovjek je svetska zvezda. Da, čovječe, to je mesecima znači, trajalo. To je mesecima dešava, trajalo. Ovo se njemu dešava u Beogradu, to mu se dešava u Parizu, Londonu, Njujorku, LA-u, gde god ode čovjek, ista je stvar. On je Novak Đoković i svi su ludi za njim. Da. Tako, znači, ti imaš najboljeg, treba to da posmatraš ovako. Ja sam imao tri puta u emisiji svetskog igrača broj 1. Da. I još dodatnih 5, 6, 7 manjih intervjua koje smo radili na tim turnirima koje sam pokrivao i tako dalje. Uđeš u fudbal recimo. Who is who srpskog fudbala je bio kod mene, ali možemo da ga internacionalizujemo. Bio je Petar Schmeichel, bio je Dwight York, bio je Luis Figo, bio je Mitchell Salgado, bio je Roberto Carlos, bio je Cafu. Brate, ne. Razumeš šta ti pričam? Znači, to nije zajebancija. To su stvari gde si ti
kako bi ti rekao, radio nešto što rade ljudi u svetu, što niko u Srbiji nema priliku da, da. U televiziji kada su, kada su ti, se odmeri sa njima. Kada su ti organizacije intervjua to kalibra, kako to funkcioniš? Pa vidi, ja sam s ove druge strane dosta ozbiljan i organizovan tim uvijek da. Imao. Znači, i ti kad dolaziš kod mene, imaš utisak da se dešava nešto veliko. Dođe auto po tebe, dovezete na snimanje, dočekaju te ljudi, dobiješ piće, ja. Popričaju sa tobom, onda se pojavim ja, onda uđeš u studio, onda te dočeka publika, onda se ti nekako, brate, osjećaš se bitno. Da, da. Što je mnogo važno, jer to i treba da bude tako. Da, da. Koliko je meni čudno bilo kada sam dolazio kod tebe. Zato to ti ono kao, my people will call your people. Da, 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 da. Koliko je meni čudno bilo, zato što, znaš, toliko sam se... toliko sam se adaptirao na ovaj, znaš, na ovu ušuškanu. Je, mnogo je dobro raditi s Gajbe, mislim. Da, mnogo je dobro raditi s Gajbe. Znaš, kao, počeli smo to u COVID-u i kao radiš u svoj, kao što si ti radio, mi smo ono razvlačio nameštaj po dnevnoj sobi. Ok, sad više nismo, znaš, ali i dalje sam ostavio taj. Znaš, naravno, pa to je, mislim, znaš, to. I onda nekako se navikneš na sve to i pošto si tu online, sve to funkcioniš u jako maloj produkciji, ti to kačeš, ti to živiš i sve se to nešto dešava i ti stvoriš nekakav mali minijaturni svet u kojem je tebi sve to tako nešto potaman. I onda kada iskoračuješ iz toga negde, znaš, kao recimo, ok, kada smo bili kod Olje Bećković, znaš, bilo je, ali nije bilo toliko, jer kod nje je to vrlo formalno, protokolarno, onako, znaš, ipak ti dolaziš nešto sad treba, znaš, ali kod tebe, recimo, je ceo taj entertainment moment, znaš, kao ceo taj, to, znaš, gde onda sad jednom ti dolaziš... Što bi se reklo kod nas u kraju, ceo fazan. Ceo fazan, da, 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 to, znaš, i sad ti dolaziš i odjednom, ono, tu su, znaš, tu je band, tu je publika, to je sad ogroman prostor, puca, to ovamo ulaziš na ova vrata, ovi te ovamo sprovode, ovamo te scenaristi zovu za pripremu, ovamo te organizatorka zove da potvrđuje 17 puta nešto, znaš, i ti sve jebote, znaš, hoćeš se kao političar neki. Vidi, brate, to je sistem koji sam ja uspostavio 2010. godine, znači pred 12 godina. I još uvijek niko ne radi, ja hoću, brate, ti sad dolaziš u večer s Ivanom Ivanovićem, to je velika stvar. Ti moraš budeš svestan toga da je velika stvar. Možeš se osjećaš dobro svakog trenutka. Da. Kažem ti, znači sve je prilagođeno gostu. Vrlo zanimljiv to stanje, kao, jer da bi drugi verovali da je tako i pomislili da je tako, ti možeš budeš prvi koji to misli. Ja to i mislim. Pa to, znaš, da. Ja to iskreno mislim. Ano, vidi se da nemaš problem s time. Ne, pa ne, ali ja ne znaš što mislim, ne, kao da. Sad lucam. Tu nema ko nije sedeo ono, preko puta mene. Stvarno... Da. Brate, od deca od 7 godina do Dragoljuba Mićunovića i sve što staje između, razumeš? Znači, svako ko je seo, prvih 5-6 minuta sam u njemu video neku neprijatnost, da nekako se plaši emisije, da je svestan, znaš, to nije emisija u kojoj ćeš ti da odeš i niko neće da vidi šta je bilo. Da. A to je tako da je objasnimo. Da. I onda sam ja uveo taj neki moj stil intervjua koji pomaže gostu, a to je prvih 5-6 minuta u mojoj emisiji uvek ili trivia ili light ili glavni razlog zbog kog si došao, tipa imaš koncert. Da. Ja sam u stanju da ti razučem 7 minuta razgovora o tvom koncertu, gde je bezbedno za tebe, gde je tema koju znaš, gde je, i ti sad posle 5 minuta se oslobodiš, uđeš i mi onda krećemo u stvari pravi razgovor. I to je tako i sa glumcima i sa političarima i sa kogod je došao osim stranaca. I tu je važna lekcija za sve nas. Stranci su edukovani kad je šao program u pitanju. Strani gost dolazi, on tačno zna kako treba se ponaša i šta treba da radi. On ima odgovornost prema šou biznisu, jer ga neće zvati ako nije takav. Ako ga ne zovu, nema njegovog biznisa, razumeš? Da. I tu ti je ta neka stvar gde to mora se sretne. Ti mi mora bude lepo, brate, kad dođeš kod mene. Mm-mm. Ako ti nije lepo... To nije ta priča. Ta emisija ne služi ničem drugom, nego da tebi bude lepo, meni bude lepo i publici bude lepo. Da. Jer ako svima nije lepo, onda će to publika da osjeti. Tako je. S tim što sam ja poslednje rupu nasvirali, meni možda ne bude lepo, ja umem da odradim to sve kako treba, ali generalno da gostu bude lepo i da publici bude lepo. To je užasno važno. Užasno važno. I ja sam to dokazivao i ranije, znaš, sjećam se Konča Bujiku kad sam doveo. Bukvalno su me ljudi pitali šta sa mnom nije u redu. Ja dovodim flamengo pevačicu koju je uspunu, koju ima samo jedan album, koja gostuje na Guitar Art Festivalu. Ovi ljudi iz Guitar Art Festivala me pitali 3 puta da sam siguran da hoću nju. Žena dolazi, niko je ne zna. 30% share. Da. Ok? Da. Neko je otišao da sluša flamengo ili fado posle te epizode. Kapiraš? I ako tih ljudi ima 10, ja sam uradio dobru stvar. Bolje to nego Đani. Da, ali vidiš, to je ona ključna razlika sa ti stranci koji dolaze. Prevashodno govorimo, jel to nekakvim ljudima koji dolaze tog nekog zapadnog sistema, najviše ono Velika Britanija i Amerika. Znaš, ali kad govorimo o njima, kad govorimo o njihovim tržištima, mi moramo da razumemo i snagu
njihovih tržišta i snagu te kulture. Evo, ja ću ti, imam super priču za da, to, ako reći. Hoći. Baš za to. Ajde. Pojavi se neka mogućnost da dovedem Al Pacino u emisiju. Ja napravim kontakt, pošaljem upit, oni kažu neku cifru, cifra daleko od naših... Čekaj, izvini, pre nego što nastaviš, izvini što te prekidam, upam te da si stao. Koliko si imao plaćeni gostovanja, to da si morao da ti da platiš da ti neko gostuje? Pa ne, nisam imao ništa od toga. Ništa, okej. Okay. Ne, to ovo je sad uslovi za Amere tog tipa. Da. Ja sam hvatao one koji dolaze u Srbiju i svakako su tu. Da. I pre svega počeo sam to da radim tako što sam im promotivne aktivnosti koje mogu da im pružim kao televizija s nacionalnom frekvencijom, direktorka prodaje prve Marija Karan je to pretvorila, valorizovala u neki grafikon koji mi njima kad pokažemo, njima je jasno šta se dešava. Da sad ne bi smaro ljude. Znači. Jasno. Tipa, ok, gostovanjem kod mene prodaćeš 7000 karata za koncert više nego inače u njegovom svetu, 7000 karata puta 50 evra karta, tadam. Da. Ali nisam ja davao nikakav keš, niti televizija. Jasne. Prosto nije dolazilo do toga. I ovaj, uglavnom Al Pacino je tražio pare. Mm-hmm. I mi smo tu hteli da prvi put damo neku lovu, ali, brate, lova je bila nenormalna. Koja lova bila? To je bilo nešto 130.000 evra, pa je onda on rekao sutradan da kao na tih 130.000 on bi volao da održi jedan govor kao neki motivation speech koji košta još 200.000, pa da to sve ukupno bude 330.000 dolara, a mi to da organizujemo u Beogradskoj areni kao za mesec dana nešto. I sad, ok, mi se damo i na to sad, šta su dobri producenti, kako bi ti rekao, da. Nema kraja dok nije kraj. Da. Uglavnom, padne na pamet tadašnjem direktoru prve Dejanu Jociću da zove svoje prijatelje iz Nemačke, sa ZDF televizije, ja mislim, ili zaboravio sam sad, nije ni bitno, velike neke nemačke televizije, da ih zove i da im ponudi da platimo po pola, i da onda on dođe i kod nas i kod njih. I ovaj nemac producent mu kaže, super, kao, a šta ima? Ima neki film i to. A ovaj kaže, ne, nema. A Švaba kaže, a što dolazi onda? A ovaj kao, pa da ga dovedemo da, a što bi ga dovodili ako nema premijeru? I ovaj kao, pa mislim, kao Al Pacino. Oni kao, dobro, brate, kad bude imao nešto, onda ćemo da... I ti tu shvatiš, brate, gdje je Evropa, gdje smo mi. Da. I to bi trebao svaki gledalac da shvati. Gledalac treba da zna da to što je imao momente u kojima je na televiziji gledao neku emisiju koja je bila svetska, a naša, da je to samo zbog, kako bi ti rekao, neviđeno lude glave nas nekoliko koji smo bili spremni da uradimo sve na ovom svetu da se to desi. Da. Razumeš? I tu bi negde ljudi trebali malo to da cene. Jer na kraju imaš jedna stvar. Ti sad kaži gosta kog bi volio da vidiš ovde. Bilo koje ime. Ja ti ga dovedem. Onda tek ide, vrate, da ti stvarno možeš da razgovaraš s tom osobom. Tako je, da. Yes. Kapiraš? Moram da pričaš s tim nekim čoveče. Šta ti vredi ti ja dovedem koga hoćeš ako ti nisi kalibar koji može da uradi taj tako razgovor. Da. Tu se vraćamo na ono šta je late night host. Mm. Zašto je to važno? Deca, đaci, prvaci, vatrogasci, policajci, vojnici, predsednici, premijeri, ministri, književnici, doktori filozofskih nauka, košarkaši, rukometaši, kajakaši, atletičari, odbojkaši, fudbaleri, filmske zvezde, glumci, producenti, direktori fotografija, čak govorim ti profesije koje su bile kod mene u emisiji. Opet shvatio sam. Scenaristi i dramaturzi, direktori televizije, urednici zabavnih programa, TV lica, znači brate, youtuberi, ne znam ono. Sve sam ti naveo, sve ovo što sam ti naveo, bilo je kod mene u studiju. Mm. Jesi ikad gledao neku epizodu u kojoj ja ne znam šta pričam? Ne. Da li ko razmišlja o tome kolika je priprema potrebna da naučiš dovoljno o svakoj od tih profesija da bi mogao da razgovaraš? Mm. Pa majko da, to ne može debil da radi. Tu postoji, tu postoji baš dosta stvari. S jedne strane, veliki deo toga se gradi vremenom. Znaš, nisi ni ti mogao, ne znam, da razgovaraš sa velikim brojem tih ljudi u prvih 5 epizoda. Ne, mogao sam, ali ne na ovom nivou, ovako kvalitetno kao danas. Pa da, što? I onda ja sam odmah imao strahovite goste koji su bili iznad mojih intervjuerskih sposobnosti, da, okay. Ali sam imao... Ko ste bili prvi? Prvi gosti? Prvi tako neki veliki kad su bili. Ne vidi, prvi veliki intervju u mom životu u Keš Taksi u Gaga Nikolić. Okay. Tu imam strašnu priču za to, znaš. Reci. Ja, brate, radim praktično prvi, kao sad palo nam na pamet, radimo humanitarni Keš Taksi, vozimo poznate, oni odgovaraju, mi im damo lovo, oni lovu nose negde humanitarno, znaš. I Gaga Nikolić, bum. Ja, brate, 2008. godina. Koliko imaš godina tad? Pa imam 33, ali imam godinu dana iskustva na televiziji.
Pritom vozim taksi, tu neki kviz, nisam nikad radio intervju u životu svom. I uradim intervju sa Gagom Nikolićem i od straha ne pogledam tu epizodu. Okay? Znam taj osjećaj. Znači, uopšte nisam gledao tu epizodu. Ali što je najzanimljivije, nisam je nikad u životu gledao. Jer je Fox nije ni kačio na YouTube. Da. Nije to tad bilo tako. Gaga i ja smo imali super neki odnosi i družili smo se s vremena na vreme i to je nešto na što sam... I Gaga i Milena, mislim, ja sam imao to, tu privilegiju da mi Milena Dravić zove jednom mesečno da mi kaže šta misli o emisiji, šta je dobro, šta bi mogao popraviti i tako dalje, i to sam doživljavao kao da me razredna zove. Mislim, ne znam kako ti opišem to, ja sam ta generacija, za mene su Gaga i Milena, kako bi ti rekao, važniji od Beograda, nemam pojma. Koje ste godište? 75. 75. I uglavnom s Gagom sam imao super odnosi, nikad u svom životu nisam odgledao taj intervju. Gaga umre. I ja sam tad bio na prvoj, ja predložim direktorki programa, reku imamo onaj cash taxi s Gagom, možda bi to mogli da emitujemo kao ono in memoriam, jer niko nema da pusti intervju s Gagom Nikolićem, to se nije dešavalo. I tad ga odgledam, posle, ne znam, 6-7 godina. I brate, sedim ovako i razmišljam, jebote koliko je ovo dobro, pa ja da sam ovo pogledao tada, ja bi manje pio. Manje bi se nervirao, brate. Da, da. Znači, ne bi imao te dileme. Znači, to je toliko bio dobar intervju da ja danas možda, jedino što ti vidiš da sam ja ono kao pao s Marsa tu, ali pitanja su smislena na način na koji mi razgovaramo, stvari koje on priča, koji nikad pre nigde nije pričao. Ja tu shvatim da sam ja od uvek imao taj neki talenat za razgovor, a on dolazi iz toga što sam jedan od zaista retkih ljudi koji sluša sagovornika. Znači, ništa što ti meni kažeš u razgovoru u emisiji nisi rekao kroz prozor. Da. I sve što sam ja pripremio, to je plan B u stvari. Znači, taj koji te zove, s kojim ti razgovaraš, pitanja koje napravimo, to je plan B. To je kad krenemo razgovor, ako ne ide kako treba, ja imam gde da se vratim, da bi to sve ubacio u neke šine, jer kad emisija počne, to ljudi treba da znaju, ja kad uđem u studio, ja tačno znam šta će se desiti i kako želim da to izgleda, ok? Mm. Tako da, ali je jedino razgovor deo koji ne možeš da predvidiš. Kapiraš? Jeste, razumem. Mislim, meni je isto tako, znaš. Izviniš se, ima je dobro priča. Kad je Keba bio. Aha. I sad je bilo ono za jebancija, ja prozivam Kebu da je ciga, ne znam ovo, ne znam ono, Keba došao, da si brate, la, la. I sad pre nego što je Keba došao, ja kažem ovim ovima iz ekipe, aj se kladimo da ću da ubedim Kebu konačno da kaže da li je cigan ili nije. I oni kao, vrati, de, neće, čovjek izbjegava, svuda je bio, nigde ništa, svi ga pitaju, on kao, ja kažem, imate mu da se kladite ili nemate. I mi se tu nešto kladimo, nešto po soma dinara svako da, njih 6-7, bilo je 7000 na talonu. I mi uđemo u studio, krenemo da radimo intervju i u jednom trenutku ja ga pitam, čekaj, si ti grobar ili cigan? A on kaže, cigan bre. Ja kažem, hvala, brate. I uzmem lovu. Mislim, hoću da kažem, nemam pojma, ono... Da. Kompleksna je stvar. Da, jeste, to je vrlo zanimljivo. Meni je vrlo često sa različitim sagovornicima imaš to, dakle, ti moraš se pripremiš za epizodu, svakako, bez obzira. Dakle, meni je, na primjer, jedno od pravila koje imam je, pošto ja nemam taj krug asistenata, ja sve moram manje više, kada su gosti u pitanju, sam da radim. Znači, što se tiče poslovno-tehnički, to ne. Da samo ti dodam nešto, ja sve to umem sam da radim. Ali mislim da je bolje ovako. Ne, jeste, bolje, mislim, ali dobro, tvoja produkcija došla na taj... Mislim da je moj budžet takav da ja mogu sebi to dozvoliti. Tako je, da. Mi nismo tu još uvek, prilično smo daleko od toga, pa ali, nije, ali polako, znaš, ko zna. Ja mislim da nisi, ali ajde sad da znaš, ti... Ono što hoću da kažem jeste, ok, pripremaš se sad, naravno, ima gostiju sa kojim možna keca, znaš, bez pripreme, znaš. Ja sam znao da sa tobom mogu lagano... Pa, jer, uvijek ti je lakše sa tako reći kolegama, znaš, jer ljudi razumeju, kapiraš, nisam došao sad ovde, a ti smorim emisiju, da, to, odnosno znaš, podcast, izvini, znaš, da kao sad tu nešto... Pa ne, kao, znaš, kao dolaziš ti ili, ne znam, Marija kada je bila ili, ne znam, Kaličanin kada je bio sve vremeno, znaš, kao to, imaš tu više faktora, prvo, znamo se, godinama ste u poslu, znaš, postoji određeni nivo profesionalizma i postoji određeni nivo prisnosti i to je sve strava, znaš, i onda nema tu sad nekog pretjeranog straha. I postoji jedan nivo poštovanja mog, recimo, prema tebi i siguran sam i tvog prema meni i uopšte u tim odnosima koje si spomenuo, jer ti oreš neku ranicu koja je meni vrlo dobro poznata. Da, i da. Imaš kao neki broj podcasta koji sad već garantuje da zaslužuješ poštovanje. Ja kad dođem, da. Ja hoću pokažem svoje poštovanje prema tebi i tvom podcastu, razumeš? Da, hvala. Jer mi ne treba ništa.
Pa da. Dolazim jer stvarno poštujem to što radiš i rezultat koji si napravio. I nemaš novi film, brate. I nemam novi film, nemam ni novu sezonu, završio sam. Da, pa idemo more, znaš. Da, tako smo se dogovorili. Ne, ne, cool, da, ali hoću da znaš da dolazim. Tek si došao s mora. Pa, brate, šta ću, volim sve. Iz poštovanja prema tebi i onome što radiš. Dobro, idemo i mi na more, tako da, okej. Zajebi to. Nije toliko loš budžet. Nije toliko loš budžet, da. Ovaj... I sad, znaš, ok, to je jedna kategorija ljudi. Onda sam imao situacije gde su poznan sa sasvim drugom kategorijom ljudi, to je recimo za mene bio nepoznat teren. Imaš ljude koje ne poznaješ, koji, je sad, to je ono što mene strašno pogađa. Mi sad živimo u jednom društvu, prvo za razliku od tih razvijenih zapadnih sistema u kojima ljudi brez su svesni da je medijski prostor mesto gde oni mogu da dobiju vrlo konkretne benefite. Ljudi bre tamo jedva čekaju da se slikaju. Znaš, to je jedna stvar. Okay. Ali tamo imaš i tržište koje im omogućava konkretne benefite kad se to desi. Kod njih na površinu obično, ne znam, danas je situacija strašno zajebana, pa stavljamo ograde, na površinu izlaze ono najsposobniji, najtalentovaniji, znaš, najizdržljiviji, znaš. Pa dobro, da, u velikom procentu, mislim. U velikom da, procentu, da. Posebno u industriji zabave, znaš, kod nas one koje nam je sramota, znaš, kao da u to, pa, u to da, smo da, se, da, da, da. Kvalitet će vremenom biti neosporan i to je nešto što, ali moraš da istraješ to. Znaš šta je važno za hosta, aj tako da upotrebimo taj izraz. Ti treba da napraviš jedan kazneni prostor. Da. To je tvoj podcast ili moja emisija. Da. U kome si ti tata? I u kome se sve događa po tvojim pravilima. Da. A da pravila osmisliš tako i disciplinu u kojom ih sprovodiš, digneš na taj nivo koji je neophodan, to sve funkcioniše, da ti možeš da garantuješ gledaocu, da kakav god je gost, emisija će biti dovoljno dobra da može se gleda. Da, da, da. Okay? E sad će od gosta da zavisi da li će biti dobra ili briljantna. Da, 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 da. Ali sve što je dobro je podnošljivo i za tebe i za publiku. Da, e, ali postoje ti razgovori u kojima, brate, oreš. Ono, znači, znojiš se, fizikalija, ono, jebena, a to, jedine situacije gde me malo, ono, kao pogađa, razumeš, taj odnos javnosti, jeste kad ljudi ne prepoznaju to. A ne mogu ljudi da prepoznaju, vratit ću te na ovo što sam ti rekao malo pre kad ti neko komentariše komediju, publika nema pojma kako izgleda proces. Nema, da, ne, ne. I to je problem, ne samo, problem, mislim, to je nezgodacija. Ne samo kod TV emisija, kod pozorišnih predstava, filmova, serija, svega što je umetnost. Da. Pisanja pesama. Publika nema pojma kako izgleda proces. Publika ne zna kad im se ne svidi predstava da je 20 ljudi ginulo 2 meseca da to odigra. I nema nikakvo poštovanje prema procesu pa da kaže ok, ne sviđa mi se predstava, ali vama svaka čast. Ti si odmah njesra, brate. Da. A sljedećeg petka, lupam u mom slučaju, si heroj, brate, si doveo, ne znam... Ovoga. Jesi vidio koliko je, ali koliko je neverovatno. Kako si jedan dan ovo, drugi dan ono, i to tiltuje. Vidi, ne kvari se mehanizam. Ja sam to doživio od nekih ljudi koji su sastavni deo javnog života, brate, gde si ti u fazonu, čekaj, brate, malo te ne isti hleb jedemo i bio si u mojoj emisiji te 4 puta i sad kao, da. Znaš, kao ti si glupi komičar kome drugi sve pišu. Da. Brate. Ti prvi treba da razumiješ. A što mi to nisi rekao kad si bio u emisiji, kad smo najavljivali tvoj film? A jebi ga, ili tvoju knjigu, razumeš? Znači, to je sve, ali ja razumem show biznis, ne očekujem tu nikakvu ljubav, prijatelje do kraja života i ne znam da, šta. Ja ali se ponekad desi. Desi se ponekad, da, ali ja pre svega očekujem da zabavim ljude, jer to je razlog zašto sam na televiziji. Da. I, znaš, ljudi, kako bi ti rekao, neko iz mog okruženja će ti, ja, ovo mi je ovako, ovo mi je onako, ja kajem, gde si ti petkom, brate, šta radiš petkom? Jer sediš gajbi, gledaš TV, pa ne, pa kajem te, bra, ti nisi, kako bi ti rekao, nosilac fokus grupe. Da. Ja pravim televiziju za ljude koji su petkom uveče kod kuće, kojima je to, znaš, iznenadit ćete se možda, ali postoji negde četvoročlana porodica koja zarađuje u zbiru 70.000 dinara mesečno i sve što imaju od zabave je petak veče, ovaj, da sednu sa svojim decom i pogledaju neku emisiju. Da. I moraju se nasmeju bar 3 puta da bi to imalo smisla. Da. Piju pivo iz plastične flaše, ne vole jedno drugo, ali ne mogu da odu jedno od drugo, ne mi love da odu. I tako dalje, i tako dalje. Dobro, ne bih odlazio sad toliko daleko, a da poznam te ekstreme. A ne, znaš, nije to ekstrem, da. To je 70% Srbije. I to je najveći problem svih nas koji živimo u Beogradu, a radimo u medijima. 70% Srbije je to, brate, veruj mi. Znači, veruj mi. Njima je, znaš, televizija jaka, im je... Jaka izjava, znaš, to je, ne znam. Statistički, da, podatak, nisam ja to izmislio. Da. Evo da, ja mogu čist, da dokažem to. Podatak. države Srbije. Wow. Znači, prosječna kako plata... Kako su to izračunali? Evo što ti kažem, prosječna plata jeste, ne znam, 500 i nešto eura. Da. Ali ona najčešća plata o kojoj je Boris govorio kad je gostao na Pinku i ono što zvanično država kaže, to je da 80% stanovništva ima platu do 320 evra mesečno. Mm. To je, brate, 4.000, oni žena, to je 80, evo ja sam rekao 70. Da. A šta miš kako žive oni?
Odnosno ti i ja vrlo dobro znamo kako oni žive. Da, da. Vrlo i vrlo dobro znamo da petkom uveče za njih nema bioskopa, nema pozorišta, nema restorana, nego ima televizija. Da. I da ako ja izađem iz svoje neke udobnosti kao mog života i zanemarim potpuno njih i odem u neku ezoteriju da zabavim svoje ortake iz kruga dvojke ili šta već, šta se onda ja radim? Zašto sam ja tu? Da. Znaš kako, ja sam bolno postao svestan toga sa ove druge strane. Ok, s jedne strane živjeli smo gde smo živjeli smo kako smo živjeli, to nam je jasno. Ovaj, i tragično je naravno koliko veliki broj ljudi, naš televizor je centralni deo, ono... Pa brate, meni je bio kad sam bio klinac. Pa meni isto, mislim. Šta smo mogli radimo mi? Ja, za mene je, znaš, to je sad potpuno bizarno, za mene je negde najveći, čudno je osjećanje, znaš, kad upoznaš ljude koji si gledao na TV-u svakog dana. O, da, to nekad i nije baš najbolje. Ume često da bude ne, ali ume s vremena vreme da bude tako divno da zaseni sve ove ne, znaš. Naravno, ba, ne, I onda nekako se, kada prepoznaš sebe u jednom trenutku, jebote, sad sam ja na tom mestu, kog ima, čudno je, iako bih voleo možda, dobro, sad, znaš, ono, pričam ovako. Iako bih voleo možda naš, da su mi brojni elementi detinjstva izgledali drugačije naš, nego što su izgledali. Svakako. Ali eto, ovi su ipak doveli do toga da sam sada kao tu, znaš. I sad, da, imaš tu jednu stvar koja je stvarna, zaista. Ovaj, ali prvi put kad sam osjetio to s druge strane, sad ne govorim konkretno o televiziji, nego prosto o toj platežnoj moći za konzumiranje kulture. Naravno. Znaš, radio sam u organizaciji Doma omladine Beograda i organizovali smo jako, jako, jako puno koncerata u tom periodu, znaš, 200, 300, nemam pojma. Znaš. I sad ti, u organizaciji tih koncerata, jedna od stavki o kojima razgovaramo jeste cena karte. Da. Znaš, cena karte. I sad kad govorimo o domaćim bendovima prevashodno i kao sad toj nekoj muzici koju sluša ono, naša određena populacija, ovaj, i sad kao govoriš o ceni karte i naravno datumu za koncert, te dve stvari. Ti sad da bi organizao datum za koncert, ti moraš da uzmeš u obzir milion nekih... Ono, da, druge događaje u gradu tog druge dana. Događaje druge događaje istog senzibiliteta, znaš, ne u tom danu, u toj nedelji ili nekad u tom mesecu. Yes. Znaš, jer ljudi možda imaju za jedan takav mesečno, ne za dva. A to ti pričam. Znaš, a onda, kada sve to već nekako izračunamo, aj sad da vidimo koja će cena karte da bude. Sad ti izračunaš prvo koji su te ono, bazični troškovi od obezbeđenja, što si ti Vajdeva i radio. Znaš, ovo, od obezbeđenja... Ja nisam bio veliki trošak. Znaš, ono, štampanje karata, štampanje svojevremeno plakata, sad porez državi, porez državi, ono, ne znam, 11 euro centi po svakoj karti, pa onda ovoga, znaš, sva bla, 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 tehnika, ne znam, piće, iće i tako dalje, sve što ide, sad to ti određen bazičnu cenu i sad ti treba na sve to da vidiš koja je tvoja zarada. I ovaj, kad ti shvatiš da prema, skroz iskustvo vidiš, prosječna osoba u Beogradu, govorim, dakle u Beogradu, za takvu vrstu događaja ima jednu crvenu nedeljno. A, da. Jednu crvenu nedeljno. To je to. Soma dinara, brate. Znači, kao kad ti shvatiš da će oni za tih soma dinara treba da plate noćni bus, kupi paklu pljuga, znači to je automatski, kupi kartu, to znači napolju se pije bomba, pa, brate, i unutra, ono iz... unutra jedno pivo. Sve ono iz kengura, znaš, kao Sergiju prolazi kroz glavu kad izađe s Marijom. To je danas realnost, brate. Jeste, to je realnost. Pa riba, brate, ti kaže, ajmo na večeru, pa bolje šamar ti lupi, brate. Da. Mislim, pričam ako normalno zarađuješ, znaš. Da. Ja sam imao, sjećam se, izađem s devojkom, restoran Klub Kolarac je, kad je Dedavrom napravio ono dinar marka, to je bilo The Place. Jedan dinar pizza, jedan dinar Coca-Cola, svira i peva mladi momak, talentovani iz Herceg Novog, koji još nije napunio 18 godina, zove se Vlado Georgijev, i mi sad tu svi izlazimo, to je kao najbitnije mesto, naš, i sad mi sedimo i ja ovako razmišljam, imam dinar pizza, dinar Coca-Cola, za mene i za nju to je 4 dinara, a ja imam 6, dobro, bit će cool. Kad je ona rekla, ne naručim još jednu Coca-Colu, ja sam bukvalno bio u fazonu da je, bre, kučko, nemoj da me zajebavaš ovde, mamu ti tvoju, je me razbukvalo, prva misla mi je ti jebala ti, i sa šta ću, brate, još jednu Coca-Colu, i idemo peške od njene gajbe do moje, što je trajalo sat i 10 minuta, nema ni za noćni bus, ni taksi, da ne spominjem. Da, da, da. Je sad okej, Bogu hvala, sve se preokrenulo u životu, ali i Vladi Georgijevu, ali da, da. Ja nikad nisam zaboravio to, dakle, dolazim, mnogo sam iz toga naučio, znam kako razmišlja siromašan čovek. I ja dan danas neka moja razmišljanja su razmišljanja siromašnog čoveka, kako bi ti rekao, siromaštvo te nikad ne napušta. Da. Važno je samo da ga nemaš u duhu. Mm. A ono, znaš, kao te neke stvari koje si naučio, cepa juši, krpi dupe, to ostaje zauvek, znaš, i moraš da razumeš, ne smiješ ti sad ako si nešto napravio da zaboraviš.
svoje korene, svoj kraj, svoje ortake, taj način razmišljanja. Mora da uradiš nešto za njih. Mora neki njihov klinac da kaže, ok, brate, evo vidiš kako je on i ja ću tako jednog dana. Ali da, opet s druge strane, ja razmišljam također na sljedeći način. Super, ne, mislim, ne super, nego kao super u kontekstu, da, razumijem situaciju. Ok, imam jasnu sliku situacije, imam jasnu sliku stvarnosti, šta je neophodno da se desi da bi ova stvar koju radim uopšte mogla da živi. Znaš, i da bi mogla da živi, da bude dugotrajna. Ali ono što u njenoj dugovečnosti mislim da je također važno, jeste da ti sad imaš i viziju kako da je bez obzira na okolnosti unapređuješ. Ne, naravno. Znači, kako da je unapređuješ? Kako ja sada sa svim ovim da ipak nekako svaki put dam još malo? Dodam još nešto, ali da dodaš na neki način nešto za sebe. To je nešto što ti se tokom puta samo kazuje, da. Jer nemoj da zaboraviš. Pričali smo o tome, svako može dođe sedne se popne na vrh. Da. Ostajanje na vrhu je ono što te čini šampionom. Tako je. Razumeš me? E sad, ako si zaista od tog materijala, ako si zasluženo na vrhu, onda ćeš moći da čitaš te znakove pored puta i da reaguješ i da radiš pravu stvar i da ostaneš dugo u tome. Razumeš me? Konkretno u mom slučaju ja sam potpuno izbrisao iz svoje slike menadžere, urednike, novinare, tabloide, javno mnjenje, beogradske krugove, znači bukvalno mi se jebe šta ko od njih misli o tome. Mene samo interesuje šta ćeš ti kao gledalac da mi kažeš. Ne kao Galeb koji se razume u medije, nego kao, brate, gledao sam, bio dobar razgovor. Da. Naš, mene jednom zvao jedan naš čuveni glumac, ozbiljno ime koje nikad ne možeš da vidiš u medijima, pa čak ni kod mene, jako smo u super odnosima. Zvao me, brate, ja bio u Atini, javio se na telefon da mi pohvali intervju sa Stojom pornoglumicom. 7 minuta je pričao o tome. Kao da je gledao najsavršeniju stvar ikada na televiziji. Da. Znači, dobar rad će uvek biti zapažen. Da. Možda ljudi neće moći da objasne zašto te prate i zašto te gledaju. Ali će to da rade. Da, ali ti su, to je ono što mislim da je ključ. Ti znakovi treba negde, te stvari koje postoje tu treba neki način da budu suptilne. Dakle, super, dakle, ljudi žele, to je meni uvek smetalo, znaš, kod tradicionalnih medija kad govorimo oko klinac, od kulturno-obrazovnog naučnog programa pa do ono političkog sadržaja. Znaš, postoje određena doza formalnosti koja uzima dušu svemu tome. Znaš, iz mog ugla ne, ja to isto mene interesuje. Pa ne, ali recimo mene, recimo sadržaj iz kulture strašno zanima. Dobro, ne, znaš, ne, ne, ali zanima me šta znaš, šta podrazumeš? Pa recimo, zanima me i naučno-obrazovni program i zanimaju me, odnosno shvatio sam... Šta misliš da ti to daje kao neku, kao kakvo ograničenje, kakvu formalnost? Pa daje ti, recimo, primjera radi, meni je, kad sam bio klinac, najužasnija stvar na TV-u, recimo, znaš ono, uspeo si da lažeš da ne ideš u školu prepodne. Znaš, kao Keva je otišla na posao, da. Znaš, i ti si sada sam na gajbi, ali je bi ga, znaš, vreme tako kakvo je, svi su ti drugari u školi. Normalno, da. Ti ono, znaš, uzet ćeš ako imaš nešto slatko da jedeš i kao, puštam TV, sad ću, brate, da uživam, pustiš TV, ali program za decu se više ne emituje, jer su deca u školi, znaš. I kao, uključuješ ona 3 kanala koje imaš, jebi ga, i negde, na 2 kanala su ono Talking Heads koji sede nešto pričaju, tebe ne zanima u životu, puštam, ne znam. Uvijek si imao MTV na 3. kanalu. Ali MTV je bio samo prepodne dok ne počne program. I noću do prepodneva, i onda ujutru budu crtači do škole, a onda posle kreće neki dnevni, popodnevni, šta ti ja znam, koji me ne zanima u životu. I najgora stvar, sećam se, na TV-u mi je bilo kad počne na RTS-u Znanje i manje. To je glavno išlo. Znanje i manje, jebote, kao da su pravili emisiju da niko ne gleda. Ja kad sam upoznan Zaharija Trnavčića, ja sam mu rekao, kad sam bio mali, verovao sam da kada se negde budem video da će vas zgaziti kola. Znači, to me toliko nerviralo. Znanje i manje i dozvolite se obratimo. Na prvom programu bilo Znanje i manje, a na drugom dozvolite se obratimo. I onda si čekao se završi Dozvolite, jer je posle išao neki partizanski film kao to može se gledati. A onda sam vremenom kroz rad u medijima i kroz radeći i ove i druge stvari shvatio, ne postoji dosadna tema. Ne. Ne postoji dosadna tema. Sve je tema i sve može da bude zabavno. Pa da dodamo za Zaharija, to što je Zaharija radio, brate, jedan od najvećih uradaka u istoriji televizije. Da. Znači, kada danas kao neko ko se ozbiljno bavi televizijom toliko godina, pomislim o tome, u fazonu sam, brate, ovaj čovjek je bio tata. Razumeš me? Kao i Kamenko Katić, kao i ne znam, još mnogi ljudi, kao što je Olja Bećković. Da. Znaš, to je, mislim, kao što jednog dana će za mene neko to da kaže, znaš. A to, znaš, recimo, obe stvari... To je mnogo važno, znaš, da... Obe stvari koje su zajedničke meni u razgovoru sa tobom i u razgovoru sa Oljom, oboje ste pomenuli istu stvar, a to je nešto što mi
ono, ljudi sa kojima komuniciram iz posla, uvek se vraćamo na to isto. Neverovatno je koliko su ljudi u fazonu, super mu je emisija, samo da je neko drugi vodi. Znaš ka, uvek misle da postoji neko drugi koji će to da radi bolje, znaš. Da, jebote, ljudi, znaš, ajde, kao, ali opustite neće, se malo. Neće to, znaš kako, evo recimo kad si ti bio kod mene, da. Tu sam video par komentara, kao... I dalje čitaš komentare? Ne, slučajno sam ih video, meni Twitter izbaci samo neko, kad neko prvi put u životu komentariš. Aha. Ja sam u nekom algoritmu, valjda kao celebrity, nemam pojma, ja ništa ne vidim što ljudi pišu. Bukvalno ja ako želim da vidim, ja moram da idem da tražim, a to naravno ne radim. Da. A mi je bilo interesantno jer je neko napisao, još samo da Ivanović nauči da pusti sagovornika da priča i kao sve će da bude okej. Okay. I to mi je bilo zanimljivo zato što glavna odlika mog stila je da sagovornik priča, a ne ja. Da. Od čega sam odstupio u ovoj emisiji, to hoću i tebi da kažem kao eto, neki kao hosting kvalitet ili ne kvalitet, pa da prodiskutujemo kako ti to vidiš. Ja recimo znam za tebe, pratim te i ja znam da ti voliš da pričaš. Da. I sad ja nemam podcast, znaš da to traje 2-3 sata. Pričali smo o tom u emisiji, ja sam ti rekao sve to što ti radiš ja isto, ali u 50 minuta. Da. Ja sam onda skapirao da ako ja preuzmem inicijativu, to su sad neki voditeljski ukrasi koji bitno ljudi shvate. Ako ja preuzmem inicijativu, da ću malo da te poremetim tvoju naviku i da ćeš ti onda izaći nekako precizniji i bolji i to je tako i bilo, brate, bio si ono top u emisiji, ali sam ja preuzeo na sebe da će par ljudi da kaže ega, ovaj ne da čoveku da otvori usta. A ne, ja se na to uopšte ne obazirem, zato što... Ne, ali što ću ti kažem? Ja se ne obazirem na komentar, ali recimo sklon sam silnim nekim voditeljskim minijaturama u emisiji da bi dobio najbolji rezultat. Meni je dan danas to ekstremno važno. Ja hoću da ti kod mene budeš najbolji ti kog smo videli ikada u emisijama drugim koji nisu meni, tvoje. I meni je to važno isto sa jednom ono nijansom tu drugačijom. Ovo je drugačiji format, znaš. Ma nije za poređenje. To, znaš, nije za poređenje, na milion nivoa je drugačiji format i onda ovde postoji određena vrsta slobode, ali ono što čemu se ljudi ovde vraćaju stalno. Zašto su podcasti zaživeli u odnosu na druge formate? Zato što imaju tu intimu neformalnog razgovora. I što je ovaj razgovor bliži stvarnom kafanskom razgovoru, to je bolje. Razlog zašto imamo slušalice između ostalog je samo jedan od ključnih razloga da ne bismo pričali jedan preko drugog. Dakle, u kafani bismo govorili u glas. Naravno. Mislim, još kad bi ne bio još jedan tu, to bi pa bio vidi, haos. Ja već 6 godina radim podcast na televiziji. Ano. 4 muškarca su podcast, realno. Realno. Sedi pet ortaka i truća, javi ga o čemu oće truća. To je nastalo tako što sam ja na plaži polupijan, se zabavao se ortacima i bio u fuzonu, ovo bi neko gledao je. Da. I vratio se u Beograd i predložio i tako su to i tretirali. Da. Kao da sam došao pijan da im nešto predložim. A u svakom slučaju, to jeste podcast, znaš, to je, ja razumem tu formu i strašno je poštujem. Da. Vrlo mi se dopada. Mislim da je jako dobro. A ono, ali šta je fora tome što je ta forma bliža prirodnom toku razgovora. I naravno, na ovako velikim formatima koji traju, ne znam, 2-3 koliko god sati, ono što je naučeno, ono što je izverzirano, ono što je pripremljeno, čak i da upotrebiš sve, u prvih, brate, sat vremena je to otišlo kroz prozor. Ma, dobri, ne može to da traje 3 sata. Jog, i onda dobiješ pravog čoveka. A taj čovek se pojavljuje sa svim svojim manama kao i vrlinama. I ti ako nisi okej sa svojim manama, nemoj to da radiš. Nema, naravno. Nemoj to da radiš. Naravno. Ja sam, brate, kao kažem, pričljivi smo, logoreični, zamisli da nismo. Ne, ali ja sam htio da ti kažem da ko je host, on mora da ima, mora da osjeća tu obavezu, da primi na sebe, znači, suštinsko ono što sam htio da objasnim je da je glavni cilj najvažniji. Da. Glavni cilj je da emisija bude dobra i zabavna. Tako je. I da ako neko treba da ispadne cool, da uvek prioritet ima gost. Tako je. Jer ako ti praviš emisiju zbog sebe, kao šta kao pravim emisiju, pokažem ljudima koliko sam ja pametan. Daj bre, dečko, odjavi bre. Nikoga ne zanima realno šta ti misliš. Ti tek posle 10 godina karijere možeš tekneš pravo da kao ti nešto kažeš, kao ja sam doživeo i ne znam ovo, ne znam ono. Ljudi hoće da gledaju to koliko si doveo, bre. Sve se vrti oko njega. Ti moraš da ga otpakuješ, kako mi to kažemo, i da ga prepustiš sudu ljudi. Ako već to radiš, neko, to je mi inače suština intervjua na TV-u da otkrijem kolegama koje. Znači, nismo mi tu da kreiramo mišljenje gledalca o tebi, o gostu. Mi smo tu da omogućimo uslove u kojima će gledalac moći na pošten način da donese svoj sud o gostu. Tako je. I da tu osobu, ukoliko je stvar zaista dobra, dobijemo u svetlu
i na način na koji nisi video na drugom mestu. To svakako, da, to ali je. To se nekako uvek desi ako si dovoljno talentovan. Znaš, apropo te iskrenosti, recimo moja emisija to od uvek ima. Od Cash Taxija do danas, znači tu imaš čuvenu tu situaciju kada je Neša Bridges kao provocirao, što me nisi zvao, što me nisi zvao, što me nisi zvao, 4 puta, vrate, ja još bio na prvoj. Sad ja znam šta mi radi, da me, ali se kalkuliram, znaš. I posle 3. ili 4. puta ja mu kažem, brate, znaš zašto te nisam zvao? On kaže, zašto? Ja kajem, zašto me boleo kurac. I to je to, brate. Da, i to je tako ostalo u emisiji. Da. I to, ja, to jeste vulgarno. Ali šta mi drndaš, brate, tu kao što me nisi zvao, evo sad ću ti kažem što te nisam zvao, iako to nije istina, razumeš, da, ali da, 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 da. Odvedete neku dimenziju, ali ja, ok, ta emisija, sve što se u njoj dešava, to sam ja, brate. Da. To sam ja i to je tako. Da. Ako ti se ne sviđa, 156 kanala, druže, promeni program, što bi tekla krv zbog toga, je me razumeš. Kakvih kanala, brate? Nema veze, brate, pa ako nema ništa bolje, onda prihvati da je ovo najbolje i to je da, to. Ili isključi TV. Isključi TV, slušaj muziku, čite knjigu, nemam pojma. Daljinski upravljač postoji, ili dugme iza stiropora. Vidi, većina ljudi koja se bavi ovim mojim poslom, je ušla u to da bi bila poznata. Ja znam da to zvuči glupo sada ljudima, ali to je tako. Mm. Ljudi ulaze da se bave televizijom da bi bili poznati, da izađu u TV novostima, da im mama vidi trailer na TV-u, da kao rade na televiziji i to je to. I ima 5% nas koji smo uspešni, koji nismo zbog toga ušli. Da, apsolutno. Jer to bukvalno, znači, ako si ušao sada, evo mogu da garantujem svakome, ako je tvoj glavni motiv da budeš poznat, nikada nećeš ostvariti veliku priču, nikada nećeš biti to što u ovom trenutku zamišljaš da bi mogao da budeš. Da, znači, nikad. To je, kako bi ti rekao, poznatost moraš tetiraš kao crnu ispod noktiju kod automehaničara, prosto tu je, posao je takav i to je to. Da, ali moraš da ga voliš i mora da postoji neki cilj kojim se kreće. Moraš sam posao da voliš, da. Možeš da znaš zašto si tu. To je to. Kako šta je, radimo danas? Da. Kada kreneš na put, važan je cilj, ali kad stigneš na cilj, shvatiš da je bio važan put. Znaš, ja kad sam počeo da uživam u putovanju, znaš, i kad sam počeo da uživam u tome, recimo da, hajde sad da razgovaram s nekime, jer me nešto zanima, ali da me ne zanima koliko će li to da gleda. Naravno. Znaš, mislim, jer ne može, ako razmišljaš o gledanosti, ona se neće zapravo desiti. Neće se desiti, tako je. Jer znaš kako, ljudi koji razmišljaju samo o gledanosti, oni prate te trenutne trendove. Mm. Ti trendovi se menjaju na svake 2-3 nedelje. I to je ono što je zajebano kod interneta, zato što ti guidelines, takozvani, razumeš, ono, algoritamska pravila koja imaš na to, ne, YouTube-u recimo, ti ukoliko nisi ono što bi rekli within the guidelines, znači unutar tih ono mera koje su ti date, tih uzusa koje su ti postavljena, tebe algoritam automatski ne favorizuje i mnogo se teže tvoj sadržaj probija. Čak i da se probije nekim čudom, da ga ljudi šeruju, da se desi nekakav komunikacija, pošto ono što navlači saobraćaj, da će se svađaju u komentarima, da će da bude odnos komentara, pregledaš toga, bla bla bla, znaš, ne mogu se bavim time, užas. Ali čak i da se desi sve to, ukupan broj pregleda će i dalje biti smešan u odnosu na ono što bi bio da si ti bio unutar tih, unutar tih zakonitosti. Ali ja namjerno neću da budem unutar. Ali ono što je problem, ako si unutar zakonitosti, imaš svu gledanost i sve pare, ali tvoj sadržaj izgleda samo kao isti u moru istog. Pa i ne baš, vidi. To se sa muzikom dešava. Dugoročnost je, dugotrajnost, da ga kažem, je tu u stvari najvažnije. Mm. Znači, konkretno u medijima ljudi moraju da shvate, to nije sprint, to je maraton. Tako je. Okay? Mm. Ja sad znam cijela sezona sledeća kako će da mi izgleda. Da. Gde su preteće opasnosti, gde su problemi. Znači ja uvek, kako bi ti rekao, ja razmišljam o ovome uvek minimum 6 meseci unapred, a uglavnom 3 godine unapred. Da. Ovo sve što se dešava sad u medijima, ja sam pre 4 godine upozoravao na to. I najavio sve ove događaje. I to se desilo. Ista stvar je s politikom. Imaš jednu vrlo zanimljivu stvar. Niko neće sluša taksistu i bivšeg radnika obezbeđenja. Da. To je stav ljudi i komičara. Šte ima ovaj klovan da nam priča? Evo, vjeruj mi da odeš sad na moj Twitter i da odeš u ta neka gostovanja koje sam imao posebno Utisku nedelje kod Olje Bećković. Bukvalno sam najavio sve što će se desiti i rekao kako će se odvijati i šta treba se uradi da se to tako ne bi desilo. I niko nije htio me poslušao. Da. Jer ja valjda nisam dovoljno autoritet, nemam, ili to govorim kroz smeh, pa onda ljudi misle da sigurno nisi nešto pametan ako se stalno smeješ ili šta već, nemam pojma. Da. Ili se možda nisi privolao ni jednoj strani, pa stojiš između svetova. To sigurno, ba, niti ću se privoliti ikada. Pa da. Da. Znači, moje delovanje protiv ovog režima je zato što režim nije dobar za ovaj narod. Da. A za opoziciju me apsolutno boli uvo, od njih očekujem da ga smene. Da, i da onda rade dobro. I ako ne rade dobro, da prođu isto kao on.
Da, da, da. Kapiraš, ja sam jedini čovjek koji je radio isto ovo za vrijeme Borisa Tadića. Da, moj jedini problem zaista sa onime što negde primećujem da se u društvu dešava jeste što mi uvek očekujemo da će se desiti neka osoba ili neka stranka koja će da nas spasi, znaš. Ne razumijući da... I da kažemo svima zvanično, neće, zato što nema iz čega da se rodi. Da, ali čak i da se rodi, neće nas spasiti neće. Osoba, neće nas spasiti stranka. Spasit će nas ideja. Spasit će nas ideja i spasit će nas dobro uređen sistem koji će da kontroliše te ljude koji su na vlasti. Znači ništa nas neće spasiti. Pa između ostalog. Kako stvari stoje na osnovu mog... Znaš, ako život počinje, završava se sa mnom, moje celoživotno iskustvo od ovih 40 godina mi nije baš mnogo... Kreiranje tog nekog sveta u kome je politika sama po sebi zanimanje. Da. Znaš, kao Vučić je završio pravni fakultet, nije jedan dan u životu radio kao pravnik. Da. Ti, to, njemu je to profesija, od 18. godine on se bavi, imaš takvih 50 ljudi, mislim, nebitno, da. Čeda Ivanović, šta ja znam. Znači, gomila ljudi koji postoje samo u politici i sad, pošto oni, ne, oni nemaju drugu česmu iz koje bi pili vodu. Da. Zato ti se dešava ovo što se dešava da su spremni da prodaju oca, majka, majku, brata, sestru, državu, crkvu, šta, veru, šta god treba, samo da ostanu u svemu tome. Da. Zato mi imamo toliko smeća u političkom životu. Da ne plaćaju PDV. Pa ne, brate, oni nemaju, shvataš, parče hleba ne umeju da zarade svojim rukama, radom, glavom, čime god. Da. Za njih postoji samo politika, pa su sad u to uključena njihova deca. Mi imamo dinastije u političkom životu gde sinovi nasleđuju očeve, kao da je to, brate mili, ko sad moj čale bio šofer, jebi ga, pa ja treba budem šofer, jer šta, porodični biznis, ne razumem. Da, da. Ako je vozio on dobro, onda vozim i ja, nije tako. Mm. Znači, ti, to je veliki problem, šta oni da rade, jebate? Da. Šta će da rade oni, kako će da se hrane? Ne da ja mislim da treba da žive i da se hrane koji jebe, ali hoću da ti kažem da je to, onda ti dobijaš to, su ljudi spremni na sve. Šta će Sarapa, brate, kad prođe ovaj režim, si razmišlja o tome? Nisam razmišljao pa, o tome. Pa to možda ide da slabinu za sapunu, ali brate, nema šta da radi čovjek. Da. Ko će njega da uzme? Gde će on da predstavlja ozbiljnog novinara ili te velice? I ne samo on, 20 takvih. Onda naravno da će ovaj neodrživi sistem da brane do posljednje kapi krvi. Naravno da će nenormalne stvari se dešavaju. Da, dešavaju se stvarno nenormalne, nenormalne stvari. Nenormalne stvari, kapiraš? Ja baš ne mogu, ono, baš mi je, znaš, nekad kad vidim znaš, i ljude koje znamo iz posla znaš, i kad vidim neke grozne stvari koje dešavaju... Sjebaju ljude, znam po 20 godina, pa, znaš, jebri, pa vidi, ta isti Sarapa mi slao poruku, uživaj u Rovinju, bolite uvo, bravo majstore, ovo ono da bi posle 3 godine pričao sam ja izdenik koji letuje u Rovinju, izdao sam srpske interese i ne znam ovo, ne znam ovo. Da. Znači to, brate, na nekom nivou kretenskom do te mere da si ti u fozonu, bre, me neko zajebava, bre, šta je s vama ljudi? Znači, pa svi gledamo kako jedete govna svaki dan, vi sad došli da nas ubedite da nisu govno nego ćevapi, bre. Da. Pritom jedi, okej, okay, ali brate, shvati da si ti taj koji jede govna, nisi gospodin, brate, nisi ugledan, nisi niko i ništa. Ali jedna stvar je negde dalje, recimo, ono gde, kada su počele se pojavljati informacije o zagađenosti, na primjer. To je najjače od svega. To je uverenje naprednjaka da će čestice zagađenja koje ubijaju da zaobiđu njih i njihovu decu jer su članovi SNS-a i da pobiju samo nas koji nismo. Pa to je, brate, spektakl. To je spektakl, ti živiš ovde, dišeš isti vazduh kao ja i raduješ se, a ubiće ga zagađenje, mamicu. A šta će bude s tobom, šta misliš? Znaš, s tvojim detetom, šta misliš, šta će bude? E sad je većina njihove dece u inostranstvu, pa ovaj... To dosta olakšavajuća okolnost. Da samo mi izdajnici gajimo decu ovde u Srbiji. Da, neverovatno. Da, da, mi... Čudne navike imamo. Samo mi izdajnici ostado smo ovde, ceo život smo ovde i pravimo porodice ovde. I seremo, hoćemo, popravljamo zemlju, znaš, da nam bude bolje svima i to. Da. To valjda tako izdajnici rade, nemam pojma. Znaš, i to mi je, znaš, to zagađenje kada su krenule informacije jer, i onda ti shvatiš da je celo tvoje detinjstvo bila laž. Da. Jer ono što smo mi mislili da je magla kad smo bili klinci, nije magla, jebote, razumeš, nego smo mi samo saznali za to zagađenje što sad imamo aplikaciju da saznamo. Yes. I kao izađe te aplikacije, kako se zove sad ali tih ko imamo aplikaciju? Da se vratimo na onu temu od malo pre u Twitteru. Da. Koliko ljudi u Srbiji ima aplikaciju? Šta pa, misliš? Još manje nego oni koji koriste Twitter. Razumeš, man? Da. I onda se te, znači ima 2% ljudi ima aplikaciju, a to se razmenjuje u prostoru koji 7% ljudi ima. Da. Znači 93% ljudi veze nema, jer televizije naravno ne pričaju o tome. Da. Jer oni su hiperbaričnim komorama dovoze na posao, jebi ga i, da. I onda dišu kiseonik iz boca u svojim studijima. To. I to se budalaštine. I jedu hranu koja ne raste iz ove zemlje, znaš, i uživaju u prirodi koju nisu bušili. Novinari, novinari su se predali, spustili su gard. Novinari su, zapamti što sad govorim, zauvek izgubili ovu bitku. Najveći gubitnici svega ovoga će biti novinari. Nikada više ni za koga niko neće reći, o gospodin novinar, ja sećam kad sam bio klinac, nego kad je novinar, jednaš ono, lekar, advokat, pa novinar. Da. I te velice da ne govorim, Mića Orlović je mogao da ide po Beogradu, Borazaru, da spava sa svačijom ženom kad god je hteo,
puštali bi ga ljudi u kuću, jebi ga, znaš, ili to Mića Orlović, razumeš? Da. Mi ništa od toga više nemamo. Ne, ne, postoji. Znači, prodali su Veru za večeru, prodali su svoju budućnost, što je vrlo zanimljivo. Mm. A Bastioni, kao normalnosti, su ostali na tiražu 2-3 hiljade primeraka i oni uživaju u tom svom mini svetu i glume veličine, brate, i sve je okej. Okay. Jeste, znaš, to i onda kažem ti ono za to zagađenje, to mi je, baš mi, tad mi je baš bilo onako, sve sam do tog trenutka mogao da razumem. Mogao sam da razumem gramzivost, pohlepu, mogao sam da razumem ono... A čekaj, ti imaš ovog Nemca što je plivao Dunavom, jedno došao do Beograda i izašao iz Dunava jer je kao prepun fekalija i ne znam ovo, ne znam ono, i neće čovjek da pliva kroz Dunav i ti imaš tu vesti, ne objavi skoro niko. Da. Od mainstream, znači nema na RTS-u, nema ovamo, gdje mi u muškarcima bacimo na papir ono sad kao za jebancija. Ako ima 1.700.000 ljudi u Beogradu i svako po jednom dnevno baci blato. Da. To je, vrate, aj kažemo, 150-200 grama vnogoa da. Po čoveku. I izašlo je nešto 6 tona fekalija svakog dana mi sipamo u Savu i Dunav. Mm. I onda tu istu vodu koristimo za piće. Da. Znaš šta, what the fuck, vrate? Razumeš? 2010. godine smo radili neke radionice istraživačkog novinarstva, odnosno reportaža, vesti više bilo. Radili smo sa klincima, srednjoškolcima, je bila ideja, bilo je to kao kako se pravi priča. Znaš. I onda smo hteli to da uradimo ne na nivou ono da nam se prijavljaju samo iz Beograda, nego na nivou celokupne Srbije. Napravili smo neki kao kombi kojim smo putovali, za svaku destinaciju, ja sam bio tu voditelj, i za svaku destinaciju smo imali po jednog gosta novinara koji bi pomagao. E, tad sam sa Sarapom radio jednu emisiju između ostalog. Jedna epizoda je sa njime bila. Ovaj, dakle, pa šta to je... kaže brat Sarapa? Kaže, sad čekaš da te zovu telefonom i da ti kažu šta treba da pričaš. Ovaj, nije tako, nije tako izgledalo. Nije tako izgledalo tada. I, ovaj... A to je ono kad je bio heroj. I ovaj, odlazimo, i bila je jedna priča o otpadnim vodama u selu koje se zove na B, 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 sad ne mogu se setim da nije, nisu Bogujevci, ne mogu se nikako zove selo koje se nalazi recimo 10-20 km južno od Leskovca. Reka je Veternica, čini mi se, koja prolazi kroz Leskovac, davno bilo, ne mogu popamtim sve, ali dakle i sad mi odlazimo kod te neke devojke koja je tada, čini mi se, upisivala novinarstvo. Mislim da je ono međuvremeno završila novinarstvo, da se bavi novinarstvom i da se bavi u nekim baš ono respektabilnim novinama i tako dalje, ali im odlazimo kod nje u to njeno rodno selo. Tamo su svi manje više ono proizvode paprike. Tamo, no. Znači, kad smo otišli, tamo su, brate, samo se paprike proizvode i dolazimo do njene osnovne škole. I iza njene osnovne škole je dvorište ovako školsko i ogromna ograda, ovaj, zato što je iza dvorišta reka ta, znaš. I svuda i ta ograda, što ta reka leti kada je biološki minimum reke, više od 80% vode je otpadna voda. Sva otpadna voda iz Leskovca je tada bez kolektora, bez ikakvog filtera, se direktno slivala u tu Veternicu i 20 km niže je bila kao crna tačka ona u Srbiji, gdje najveći broj dece i odraslih oboljeva od žutice i najveći procenat hronične migrene. Znači, meningitisa ili kako se već zove. Ti znaš da sve ove kućice na vodi na Savi kojima se svi divimo, koje su spektakularne, splavovi ovi vezani za Adu i za 45. blok, ti, brate, odeš u Klonju i ta šolja je nakačena na jednu rupu iz koje to kroz crevo ide direktno odmah tu vodu ispod tebe. Ti razumeš da tamo ljudi sede, ode u Klonju, bace blato i onda dođu ovamo i skoču u vodu da se kupaju. A ovi ispod se svi kupaju u tome što je ovo izbacio. Bez ikakvog ono prečišćavanja, bez ikakve... Kao prije što ti pričam, mislim, mi nemamo odnos prema tome, mi životnom sredinom shvatamo zdravo za gotovo, jer ne primećujemo, znaš, da sečemo stabla da bi zidali jebene zgrade, da mi ne primećujemo da nijedno dete više nema uspomenu kako igra fudbal između dve zgrade u kraju. Da. Naš moj fudbalski teren u Jerkoviću su pretvoreni u neko mutant naselje koje spaja stari i novi Jerković. Da. Ja sam pio Kramativića 5. Živeo i tu je bio ogromni park i tu je bio fudbalski teren i ne znam, 300 čuda. Bret. Nema, sve su sada jebene zgrade, bret. Da. I butici, i radnice, i STR. I kladionice. I kladionice, normalno. Naš, i to je negde, mi nemamo, znaš, ono, ja uvijek razmišljam, šta ti platiš ovo nešto na Vračaru 5000 kvadrat? Da. Šta si platio, bret? Besomučnu buku, nemanje parkinga,
treba ti 15 minuta da izađeš sa Vračara kad negde kreneš, brate, tolika je gužva. I ti ne možeš da dođeš u jedan rezidencijalni kvart koji od kuća, da sve kuće pretvoriš u zgrade, a da želiš da to zadrži taj kvalitet kakav je imalo dok su bile kuće. Ne može družiti da si kuću da je živjelo 5 ljudi, imalo 2 automobila i napravio da sada živi 30 ljudi i da imaju 20 automobila. Da. Da, da. Da ne ulazim ono Books of King je džeći ta govna i tako. Ako ko napravi novu zgradu, meni oslabi pritisak u slavini. Da, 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 jeste. Da. Pa, danas... I, znaš, to, i kažem ti, tad kad sam video to, znaš, i taj smrad, pošto su mi nešto na leto išli, pošto tad prilike je bila voda, kaže, i, znaš, i onda su najveće, te ograde su pravili zato što deca kad se igraju da im ne padne voda, da, da, lopta u reku, jer kad klinci odu u reku po loptu, znaš, ono, razboli se u najavi. Naravno. Znaš. I sad ti kad posmatraš tu ko o tome brine. Tad sam prvi put recimo to video. Znači, tad sam pomislio ovo je nešto najgore što postoji. Kad ono, vidi, ja tamo deponiju, ono međutim... Imaš deponiju onih mrtvih životinja, gledao sam to, N1 je radio, ja mislim, priču ili neko drugi, imam setim. Imaš neku klanicu koja ostatke životinske zakopava preko zida iza fabrike. Gdje su meštani zbog smrada koji se širio krenuli da, da to nešto istražuju i otkrili koske, otkrili leševe, sve, koji se tu raspadaju, to se širiva, niko ništa. Sad ja ne verujem da u Srbiji ne postoji po zakonima služba koja nije, da ne postoji služba nadležna za to. Mora da postoji. Da. Zašto ta služba ne radi? Da li je direktor klanice član SNS-a pa niko ne smije ga dira? Ili DS-a svoje vremeno, nebitno. Da. Čekaj, druže, mi moramo negdje da skapiramo da je Srbija kao zemlja u tom banalnom smislu, znači stvarno zemlja, ground, da, voda i vazduh, veća od svih nas. Veća od svakog našeg trenutnog interesa. Ili smo mi ta generacija koja tvrdi da posle nas niko ne treba da živi? Veća od svakog našeg trenutnog i bilo kojeg budućeg interesa. Apsolutno. Ti razumeš što mi prodali sve vode, jebote, malte ne, strancima. Imaš ove patriote, jebi ga, koji se tu guze nešto, Srbija do Tokija, eno im ga, vrate, Soko Štark, hrvatska firma. Što ne odiš, što ne prestaneš da jedeš bananice, ako si toliki patriota. Jema, razumeš? Da, da, da. Znači, mi smo u nekom bre začaranom krugu totalno, kako bi to rekao, štetnih misli, koje nas sprečavaju da mi idemo dalje, da idemo napred. Mi moramo skapiramo da kad dvoje ljudi uđu u kuću, da li će da se, ono, kako bi ti rekao, da li vas dvojica spavate, ne spavate, to vaša stvar, brate, nikog to, to ne treba te interesuje. Ko što ne pitaš komšiju kakav mu je seks sa ženom, razumeš? To ne sme da utiče na nas, ne sme da nam oduzima energiju da idemo napred. Da. Mi ovde, šta mi ovde raspravljamo, pa bukvalno sam u fazonu, jebote, ili normalno ovo, brate. Mi smo oko jebenog murala raspravljali 2 mjeseca. Da, da, da. Ova žena baci jaja, ovi kreće, ovi peru, Murija ne smije dođe. Totalno ludilo, čovječ. Totalno ludilo. Da, da, dobro, taj mural je, znaš, kao i druge stvari, postoje neki elementi u društvu koji budu simboli, znaš, i onda sad simboli... Ja ne mislim tako. Znaš. Jeste simbol, da, ali simbol nečeg sasvim drugog. Da. On je simbol nečega što nije urađeno kao je trebalo. I da, to je naš najveći problem. Ovde stvari pucaju oko nečega što djelo je potpuno idiotski, a to je u stvari zato što tamo gdje je bilo bitno si prećutao, druže. Čutao si kao sisa. Cela ta neka generacija 60-ih rođena, kako bi ti rekao, oni, njih sad tek stiže neka pamet da su možda mogli drugačije 90-ih da se ponašaju, možda da ostanu tu, možda da se jače bore za normalnost, možda da ne dozvole da Srbija postane ono što je postala. Onda, a to ih onda sad pretvara u neke militantne ono likove koji se bičuju po leđima, ljube šahovnicu ili šta već. Recimo, već moja generacija nije toliko opterećena time, mi smo imali 15 godina, u rat je bio, ja ga nisam hteo, šta je bilo u mojoj moći s 15-16 godina da uradim, ja sam uradio, čim sam napunio 18, odmah sam glasao protiv te vlasti koja nas je vukla u te ratove, ja ne znam šta hoćete od mene, jevi. Da, da. Srbija platila cenu, presude su donešene i to je to, brate. Nema šta sad, narednih 50 godina da pričam o tome, brate. Prekričite, znači, šta je fora sad sa muralom? Ili ima neko ko je nadležan za to, brate? Ima. Mislim, trebalo bi da postoji institucija. Taj ko je nadležan za to, taj mora da najebe. Da. Kogod da je na muralu. Ja neću da ulazim u to istorijski gledano koje neke škole malo završio, ove osnovne. Ne mislim, da, ništa pretrano. Da. Ne mogu Ratko Mladić i Draža Mihajlović da budu na istom muralu. Jer da su se ikad sreli, Ratko bi ubio Dražu. A i Draža bi vjerojatno ubio Ratka, jer ovaj komunista, ovaj monarhista. Okay? Pa na sve to dodaš Putina. Da. A to je da pitaš te klince, čekaj bre, jebote, ono, šta ste vi čitali od knjiga, mislim, ono, da li vi stvarno znate nešto o našoj istoriji? Odlučite se. Srbi su večito podeljeni na tu temu, da li Ratko ili Draža. To nije isto. Ratko je komunista, Ratko je produkt SFRJ.
Ne. Mislim, sad ulazim da. U ovu priču koja nema veze sa... Znaš kako, razumeš pitanje, me, naš, ovaj, samo ti objasnim kako ja vidim, naš, to ludilo dokle ono ide. Da, da, nacionalizam u ovom ili onom obliku zavisno od istorijskog trenutka im je zajednička stvar, znaš, ali... Čekaj, evo te pitam nešto. Navijači svih klubova u celom svetu imaju taj problem i sa rasom i sa verom i ne znam, ne znam. I sad lupam ono... Mislim, govoriš o fudbalskim klubovima prevashodno, verovatno. Pa uglavnom, ali ima ga i u košarci i svemu. Pa da, ali ima ga u ekipnim sportovima generalno. To, da. Da. I sad šta se dešava? Neki igrač dođe kao Hrvat, pobuna ne može da igra, musliman ne može da igra, on. Onda dođe crnac koji svaku utakmicu počinje ovako, znači očigledno je musliman i on nikome ne smeta. Da. Ali mu smeta musliman iz Sarajeva. Da. Ili katolik iz Zagreba. Znaš šta je tu, tome sam... Jasno ti je moj stav. Da, jasno mi je. Otvorena vrata svima, vera, rasa nisu tema, stvarno nisu tema uopšte. Ne treba pričati o tome, po mom mišljenju. Potpuno je nebitno, mi smo svi na ovoj planeti, ti ovakav, ja ovakav, on onakav, i tu smo, brate, postojimo. Da. Ništa to nas... Ali znaš šta je fora, tu postoji, i taj primjer sam recimo navodio dosta često. Kada se desio teroristički napad u Parizu, onaj Bataclan, kada je bio fudbalska utakmica, ovo ono, pa je ceo svet, pre toga je bio Charlie Hebdo, pa su svi bili Je Suis Charlie, jel tako? Yes. Ja nisam. Pa je nakon toga bio, govorim generalno, znači društvene mreže, pa je posle toga bio teroristički napad taj Bataclan, kada su svi na, ne znam, Facebooku i to stavljali profilne fotografije u zastavu Francuske, znaš. Pa sad ili, ili kada, zastave Ukrajine. Znaš, ili kada je, gore Notre Dame, naš je bilo Notre Dame, ili sad zastava Ukrajine i tako, znaš. E. A onda recimo, ali ovaj sa Bataclanom je bio baš zanimljiv, zato što se desilo nešto vrlo značajno unutar tipa 24 sata ili 48 sati. Dakle, desi se Bataclan, svi ono zastave Francuske. 48 sati kasnije se desi Boko Haram u Nigeriji. 2000 pobijeno. Znači, prema Amnesty ili kako se već zovu, razumeš, kao ide informacija. Niko ništa. Nikom ništa. Nikom ništa. I sada, i puno sam razmišljao o tome. Zašto? Znaš, zato što sa ovih desničarske strane odmah krenuo po društvenim mrežama onih, gde vam je sada zastava Nigerije, znaš. Što je naravno to apsolutna zamena teza. Ali bilo je tu neke istine. Ja sam razmišljao o tome kakva li je to istina mogla da bude i zašto zaista postoji odsutnost u tim slučajima, kao u ovom slučaju kad ti govoriš o, ne znam, fudbalskim utakmicama, šta god. Dakle, da bi postojala empatija, znaš, mora da postoji kulturna tačka identifikovanja. Mi moramo se identifikujemo prvo sa nečime da bismo mogli da ostavimo emociju prema svemu tome. Ukoliko mi nemamo tačku identifikacije, mi ne možemo da imamo empatski ili bilo koji drugi odnos. Što znači, francuska kultura, istorija, tradicija, njihova geografska blizina, njihov što kolonialistički, što postkolonialistički, što diplomatski, što kulturološki uticaj je u jeziku, u svemu, u kuhinje, do ne znam čega, dakle, je prožima generacijski svašta, naš. I to je nešto što mi, hteli ili ne, imamo jako puno kulturnih tačaka identiteta kroz kojih možemo da ostavimo nekakvu emociju, odnos, učili smo ih u udžbeniku iz istorije, iz kulture, umetnosti, la la la. I zato što postoji tačka identifikovanja, postoji tačka empatije. Ili šta god drugo, sutra mržnje, što je u slučaju narcizma malih razlika, što smo bliži, što smo slični, više se ne volimo, znaš. Ali, tamo neka Nigerija, tamo neki Boko Haram za koji do juče nikad nisi čuo u životu, to je neki drugi, to su neki drugi, kulturno daleko. I čim je kulturološki daleko, tebi je to strano i nemaš odnos prema tome. Tako da taj isti musliman, znaš, možda ako je iz Sarajeva, znaš, će jedan, znaš, normalnom čovjeku će sve jedno biti. Ja mislim da iskreno, čitav taj pokret desničarski, da, on mora da postoji. On postoji svuda u svetu. Mm-hmm. Nema zemlje bez desnice. Ali on negde u normalnim društvima se drži u nekim podnošljivim okvirima, to je 10 do 15% glasova na izborima, razumeš? On je uvek truo sistem i uvek je prepun laži. Da. Okay? Ti imaš, recimo, kad god dobijam pretnje da će neko da me ubije ili tako dalje, oni uglavnom imaju fotografije Gračanice ili Patrijarha Pavla na profilu. Da. Ja se uvek pitam kako je moguće da ti u ime hrišćanstva ili u ime Patrijarha Pavla pišeš rečenicu oca, majku, dete mi ovo, da Bog da crkvu od neke bolesti. Znači, brate, kako? Mm. Jer recimo ja sam vernik. Hrišćanstvo u mom životu je uglavnom služilo tome da budem bolji čovjek i tolerantniji. I da obuzda neke demone koje sam socijalizacijom stekao rastući gde sam rastao. Da. Ne samo, naravno, da me misliš pogrešno, ne samo hrišćanstvo, film, muzika, knjiga, sve te neke stvari koje oplemenjuju dušu. Ali ja nikad iz hrišćanstva nisam izvukao, nisam pročitao nikada, nigde, ni jednu rečenicu koja će me ohrabriti da
hoću nekoga da koljem, ubijem, silujem, nikada. I sad ja ne znam, čitava ta generacija, kako je to pročitala na taj način. Ali ono što me još više brine, to je da crkva nikada nema reakciju, nemojte u ime crkve pretiti nekome, to nije hrišćanski. Mi to nikad nismo jasno čuli od nekoga, tako? Ne da ja pamtim, nije da ni da pratim iskreno, pa nemam pojma. Ja, ja slušam te, ali ne učestvujem. Nikada, da. Imali smo, kad sam ja pitao vladiku Grigorija o tome, pa je on onda rekao. Da. Ali samoinicijativno, to nikada nismo čuli. Da. Da negde možda neko mora da objasni, kao ovo što sam rekao za Dražu i Ratka, to ti mladi momci nisu o tome razmišljali. Za njih su svi srpski heroji. Kapiraš me? Dobro, mi sad imamo zamućenu istoriju, to mnogo utiče na nas. Da, ljudi, ne, naš, kao, ljudi ne znaju, evo sad će izađe ta serija, film o Hilliard operaciji. Ljudi ne znaju za to da su srpski seljaci spašavali pilota za vreme Drugog svjetskog rata. Imaš toliko čuvenu anegdotu koja je rasne prirode da jedan domaćin nije hteo da dozvoli da crni pilot jede spoda. I da je bukvalno rekao da u njegovoj kući svi jedu za stolom i da će to možda bude samo tako ili niko neće večerati. Da. Možda nije istina, ali stoji u nekim zapisima da se desilo. To je priroda našeg naroda. Da. To je znači, mi smo ovde spašavali Jevreje za vreme Drugog svjetskog rata, hiljade ljudi ubijeno u logoru na Banjici zbog pomoći Jevrejima. Kako možeš budeš antisemita u Srbiji? Kako možeš kad je jedini, kako, jedini narod koji završio u logorima zajedno sa Romima i Jevrejima smo mi Srbi? Znaš, ali to ti je ta mentalna gimnastika koju, znaš, prosječna osoba mora da uradi svakog jutra kada otvori oči. Da, obrazovanje je važno. Pa naravno, ali to je, ali istorijski revizionizam, znaš, svi ti... Više pustiš ovog Petru, ali, kako si zvao ovima pod noć batu. Ali svi ti, nevažno, svi ti nacionalizmi, razumeš, koji se dešavaju. Znaš, oni svi po svojoj definiciji se baziraju na anti-nečemu. Da. Oni ne, dolaze njihov, uvijek iz neznanja, neobrazovanosti. Tako je, ali njihov ključ identiteta mora da bude ono protiv čega su. Kada bi to protiv čega su nestalo, oni bi nestali. Pa, oni moraju... Da, znaš, tim što oni misle da bi bilo bolje. Znaš, ali to je iluzija. Znači, naš bauk komunizma za njih zauvek mora da bude živ. Iako njega nema, jeste, efektivno vidi, 40 godina. Znaš šta ja pokušavam njima svima da objasnim? Jedna stvar je mrziti komunizam. Lično nemam ništa protiv toga. Ali ne možeš to da povezuješ sa antifašističkom borbom. Da, znači, ne možeš ti sad ideš da uništavaš spomenike antifašističkoj borbi, da uništavaš tragove menjajući imena ulica kao da se to nikad nije desilo i kao da je to neka sramota u istoriji Srbije. Ne. To je poslednji veliki trenutak u istoriji Srbije. Da se ne lažemo. Da. Poslednji veliki trenutak. Antifašistička borba je ovde jedan najponosnijih trenutaka naše istorije. Ljudi moraju da znaju to. Izginule su nam babe i dede, brate, boreći se protiv fašista. Nemoj da smo smradovi, bre. Razumeš me? Ne možemo mi sada, kapiraš Ivo Lole Ribar, šta je on kome kriv da izgubi ulicu u Beogradu, ne razumem. Da. Kapiraš li biću? Znači, tu smo mi užasni i zbog toga mi ne možemo da sredimo prvo sebe, a samim tim ni našu, ni da artikulišemo naše emocije po pitanju... Ali obrazovanje je to ključno. Znači, ja sam imao epizode koje su se bavile problemom reforme obrazovanja. Znači, ja sam znao... Kako će sad ljudi reći? Te vas dvojica pričate o obrazovanju, vi znate kako više. Znači, ja sam imao, evo, nešto, ljudi, ima konkretno epizode da se bavimo problemom reforme obrazovanja, ima konkretno epizode da se bavimo problemom istorijskog revizionizma, znači, ima konkretnih epizode da se bavimo ono komparativnim tumačenjem istorije iz udžbenike u bivšim republikama, znaš. Kad je meni Dubravka Stojanović rekla, i to stalno ponavljam, to je jedna od najdivnijih rečenica koje sam čuo u životu, kaže, pravi mir na prostoru bivše Jugoslavije desiće se onog trenutka kada sve bivše republike budu imale jedinstveni udžbenik iz istorije. Pa, dobro, da, to se neće desiti. Znaš, razumeš? Mislim, vidi, tako se grade mitovi. Znaš, naravno, ti imaš mitove u školama, čoveče. U Hrvatskoj gore udžbenicima imaš mitove. U Hrvatskoj još gore situacija. Evo, verujem. Moje viđenje toga, mislim, ja sam tamo 3 mjeseca godišnje, to je u razredu takav pressing na glavu da se bude Hrvat od 0 do 24, da ja tebi ne mogu da opišem. Ne. Da ti ako ostaneš dovoljno dugo i dovoljno često gledaš televiziju oko loše vreme, kako bi ti rekao? Ja, znaš šta se meni, kad se meni to desilo, znaš kad se meni to desilo, brate? Kad sam ja bio u fazonu da, znaš ono, gledamo sva ova sranja na TV-u, jel te, u medijima svuda gledamo sranja. I vi, nekad si u fazonu, ne vekad, često si u fazonu, ko, brate, gleda ovo i moj, znaš, uvek ko, neko gleda. Razumiješ, ali ja sam često imao, vrlo pogrešno, odmah da se ogradim, vrlo pogrešno sam često imao taj i stav, možda i elitistički pomalo, koja bre budala može da čuje ovo, vidi ovo i da veruje ovakvu glu, kako bre neko može da veruje zemlja ravna, znaš, ili tako nešto, razumeš? I onda se desi lockdown. Desi lockdown i počinje ono obraćanje svakog jebenog dana
ti zaključano kući. Jebo nam i kevo. Ne možeš nigde da izađeš. Ja sam posle, ne znam, dve nedelje otprilike, morao da prestanem to da gledam. Da, naš, ja sam uporno apelovao na društvenim mrežama ljudima da ne gledaju. Znači, bukvalno sam im pisao, nema razloga da gledate ovo da vam eksplodira lobanja, svakako će vam portali u roku 20 minuta okačiti koji su zaključci, koje su mere i tako dalje, nemojte ovo sebi da radite. Evo sad se najžem kad pomislim. Ja sam tad prvi put shvatio da postoji ogroman broj ljudi u ovoj zemlji koji žive u potpuno zatvorenom sistemu. Naravno. U kojem oni nemaju nikakvu alternativu. Ti razumeš da ljudi ponavljaju naslove iz tabloida kad ih pitaš za nekoga nešto. Bravo. Oni samo ponavljaju naslove iz tabloida koje čak i ne čitaju, da. Ali im to toliko na sve strane. Evo, pozdrav za Vojkana iz Kraljeva, kojeg svako malo pozdravljam čoveka. Punkere, drage, pozdrav za Vojkana. Punkere, dalje, drage, skvotere i tako dalje. Upoznali smo se pre, bog te mazo, koliko godina tome imamo, dosta, ima više od 10, nemam pojma. Išao sam na neku tribinu u Kraljevo zajedno sa Teofilom Pančićem, gde smo gledali jedan dokumentarni uradak, film, koji se bavio problemom istorije, odnosno sećanja na ključne istorijske trenutke. Mislim da se zove Personal Histories, ali kao he u zagradi, kao histories. Dakle, pitali su ne znam koliko ljudi kroz različite generacije, od mladih do starih, iz različitih delova bivše nam juge, jel te? Za ono, gde se seća, 24. marta 99. gde si bio, šta si radio? Tvoje lično sećanje, kako ti pamtiš taj trenutak, taj dan, kako ti pamtiš taj period? Dakle, gde si bio, ne znam, 9. marta, gde si bio 12. marta, gde si bio, znaš, to. Ono, pitamo te ključne istorijske, na Dayton kad se potpisivao, kad je okad je našo. Pitamo ključne trenutke. Ja za svaki taj imam super priču. I oni kažu kada su, ne znam koliko su hiljada ljudi intervjuisali, i kaže da desila se vrlo zanimljiva stvar koju nisu očekivali da će se desiti. Imali su veliki problem u montaži, ako se ja pravilno sećam toga, ali mislim da se dobro sećam. Što su dalje u prošlosti išli sa datumima, to je manje ljudi imalo lično sećanje, a sve veći procenat ljudi je imao ono što su bili novinski naslovi. Naravno. Ono što su bili novinski naslovi. Kako taj dominantni, veštački, upumpavani narativ menja tvoje sećanje, brate? Vidi, Hrvati imaju razne neke datume za oslobođenja nekih gradova, znaš. I sad ja to gledam i to je kao datum oslobođenja tog i tog, herojski dan, borba za nezavisnost protiv agresije, a događaj je... Tog dana su ovi iz JNA izašli iz kasarne i ovi su ušli i uzeli kasarnu. Da. Hrvatska ima 400.000 vojnih penzionera. Što je ozbiljno opterećenje za budžet i tako dalje. Gde je tamo, to ti ne užiš Srbina tamo da vodi emisiju na osim ovog Stankovića, naravno, ali on vodi kao Hrvat, ne kao Srbin. Ne možeš da vidiš to. Da. Ja ne mogu da radim u Hrvatskoj nijednu emisiju samo zato što sam Srbin. To govore urednici tih televizija. Jer se plaše kakve bi bile... Razgovarao si sa njima i to ste rekli. Jer se plaše kakve bi bile reakcije tih boraca, tih udruženja ratnih vojnih invalida, što ja razumem. Razumem i njih zašto bi bili ljuti. Dali su sve što su mogli, ostali bez noge. Da. Što sad, ali onda, sad ti si kao evropska država, znaš, to je jedina etnički čista evropska država u Evropskoj uniji. Ne znam da li to znaš. Ne znam. Vrlo zanimljivo. Kapiraš me? Da. Ali karte su podeljene kako su podeljene, mi smo dobili ulogu negativca, a onda smo kao neki vredni glumac dali sve od sebe da budemo što bolji negativac. Mm. Šta, vi mislite da smo mi govno? Ne, mi smo proliv, sad ćete to da vidite. Znači, mi smo takvi kolekcionari užasnih odluka, strateški loših, politički pogubnih, nacionalno tragičnih, koje su ostavljale dalekosežne posljedice na generacije koje dolaze. Gde je danas patriotizam kao pojam između mene i nekoga ko ima 18 godina, kako bi ti rekao, jaz koji nikad neće da se prevaziđe, za mene je patriotizam da budeš najbolji u onome što radiš, da budeš što bolji kao čovek, da bi predstavljao Srbina kao jednu super mašinu koja je tolerantna, inteligentna, uspešna, pametna, korisna za druge, za sebe, za ozon. Za njih je patriotizam nož, žica, srebrenica. Da. Kako, brate? Kako od jednog naroda koji kroz istoriju strada kako strada, kome je hrišćanstvo toliko važno, koji je stradao zbog drugih, kako si došao do toga da misliš da treba pobiti sve i da je to onda kao
ok, i tu smo, što je više mrtvih, to smo veći Srbi. Ne, to je, to, to nema veze s našom istorijom, razumiješ? Kada, kažem ti, kada sam gledao obraćanja, kako se zvale, kriznog štaba... Ma dobro, to je bila, vidi, crna komedija, bre, ljudi umiru, ovi se zajebavaju, bre. Ali tad sam shvatio mehanizam, odnosno shvatio sam moć tog mehanizma. Shvatio sam koliko... I kad se narod pobudio, pojave se neki momci u farmerkama i patikama i izgaze rođeni narod. I ovo ti kažem nešto, ti buraziru svaki taj, ako je neko od njih policajac, da, svaki koji je intervenisao bezvidno obeležja policije je prekršio pravilo službe. Niko nije procesuiran. Je, znaš, sad u normalnoj državi, naravno da se vodi računa, kao bi ti rekao, kako policija tretira građane, jer ti građani ih finansiraju. Ti ne znaš da li shvataš da smo ovde prošli kroz medije, kroz policiju, kroz sudstvo, kroz ovu razgovoru i nigde ne možemo da vidimo da iko od njih ima svest o tome da ga građani finansiraju. Da ti postojiš, druže, da bi ja imao sređen život i ja to plaćam. A ne da me ti lemaš, evo te, kako ti hoćeš. I da ja ni ne znam da li si policajac. Izvini, zamisli da si, ima 500 ljudi u Srbiji koji imaju dozvolu za nošenje pištolja. Zamisli si bio na ulici, brate, sa pištoljem koji legalno nosiš. I prilazi ti tri momka u patikama sa štanglama te bio. Da. I ti ih upucaš. I ide posle, brate, si upucao policajca. Da. A kako ja da znam da je policajac? Znači, oni su izgledali kao sve, samo ne kao policija. Niko nije imao značku oko vrata, niko nije mahao značkom. Da. I tako dalje, i tako dalje. Ne računam ni na kornjačove što mlate narod. Ali ti sad tu pogledaj, imaš maksimalno neodgovornu državu koja počinje... Ja se toga dobro sećam, ja sam zvao ljude na opreznost 7 dana pre Milano konferencije. Jer sam bio u fazonu, brate, ovo se dešava u celom jebenom svetu, pa nemamo mi neki stakleni zid, zvono, stakleni iznad Srbije, pa ne, da nas neće pogodi. Znači, ja izbacujem epizodu gde zovem ljude da povedu računa, a oni prave konferenciju za štampu i idite u šopingu Milano, najsmešniji virus, lala. Posle 7 dana kreću u pakao. Da. Pa ne znamo dan kad je bila prva žrtva, prvi oboleli, jer su se skupljali potpisi za SNS. Pa dolazi dan izbora, mi pobeđujemo koronu, nemamo ni jedan slučaj, pravimo teniski turnir, lože jadnog Novaka da je bezbedno, čovjek, kako bi ti rekao, zbog kretenizma ove države, dobija u svetu neki negativan publicitet i tako dalje. Sad opet i on je mogu da im ne veruje, ali što im ne bi verovao, jebate, da, razumeš? Znači, da, mislim, naši... polaziš od nekih kao... Neće te laže država valjda kad je epidemija, mislim, znaš, da, na taj način. Onda se opet kao korona vraća. Kad god pomisliš, neće ovu granicu, da, neće preći. Da. I onda sad od zaključavanja na 60 obolelih imaš freestyle na 12.000 obolelih. Da. Nikom ništa. I svako ko nešto kaže je budala. Da. Razumeš? Tako da tu mi sistematski ubijamo, znači čovjek koji ostane u ovoj Srbiji do svoje 45. 50. godine, taj brat je stvarno hteo da ostane. Znači, mi koji punimo ove godine i ostali smo ovde, evo to neka znaju svi koji ovo gledaju, da, niko nema prava da sumnja u naš patriotizam. Da, da. Mi smo prave patriote. Jer smo mogli da odemo negdje i da sad nas boli bulja buraziru po Amerikama i ne znam, raznim drugim egzotičnim zemljama, da peremo sudove, bilo bi nam bolje u nekom trenutku, a mogli smo možda da budemo... Ekonomski bi nam čak bilo bolje. Ma bilo bi nam u svakom smislu, ali nema veze, nije nam... Znači, patriotizam je to. Da. Meni nije dobro ako moje zemlje nije dobro. Da. Okay? Znači, ja sam recimo, ja kad sam razmišljao o odlasku, a razmišljao sam puno o odlasku i bio je taj trenutak kada smo zaista planirali da odemo, trebalo da odemo na Novi Zeland. To je bila moja ideja. Dobro, da. Dakle, ja, kod braće Maura. Što dalje, brate? Naš, ali dobro, gledali smo jedno zdravstveni sistem, gledali smo... Nije dobro, Novi Zeland je jedan najboljih zemalja za život. Mogućnost za zapošljavanje, klimu, obrazovni sistem, naš, sve smo nešto gledali. Suvinjon. Stvarno ono, znaš, stvarno nešto. Da, i stvarno nešto, ovaj, svašta nešto zanimljivo je tu bilo. I, ovaj, i malo je oko procedure, nešto malo je skupo otići. U tom trenutku mi smo imali kinte i to je, mi smo već bili u nekom procesu, znaš. I ovaj, onda se desio COVID, znaš, i nismo otišli, ali još jedan razlog zbog kojeg nismo otišli jeste zato što putovao sam i ranije i, na primjer, naš neka malo duža putovanja, odemo u Ameriku na, ne znam, 2 mjeseca, odemo namo, i ja ne mogu da se odreknem tog osjećanja, znaš. Ja posle 2 nedelje negde, znaš, 3. nedelje, meni je 3. nedelja već kriza. Ja, znaš, ja, meni fali ovo ovde, znaš, fali mi i ne znam, znaš, to ti je ko nama s Voždovcem, izvini, ko nama s Voždovcem, nema ništa, ali ga ne dam, brate. Ne, naravno, bre, si ludo. 230.000 stanovnika na Voždovcu, nema jednu kulturnu ustanovu, bre, nema galeriju, nema pozorište, nema bioskop, nema ništa, bre, razumeš? Jebi ga, ne daš ga, razumeš, voliš ga, znaš. Ja to potpuno razumem i ne razmišljam drugačije. Da. Znači, vidi, ja sam 75. godište, imao sam 16 godina, kad je bio 9. mart, bio sam tamo. Da. Ove datume koje si poređao, svaki sam proživeo i doživeo i bio ovde. Da. I nekako, ja sam radio u izraelskoj ambasadi
kad je bilo bombardovanje. Ja sam mjesec dana pre bombardovanja naslučivao, a 10 dana pre bombardovanja sigurno znao da će biti bombardovanje. Niko nije sredio obezbeđenje. Da, niko nije htio mi vjerovati. Čekajte, koliko ste radili dugo u obezbeđenju? Jako dugo. 14 godina. 14 godina, šta si radio u obezbeđenju? Kao baš si bio ono obezbeđenje. Pa svašta sam, mislim, svašta sam radio, isto koji na televiziji, radio bio sam od onog što stoji na trotoaru ispred zgrade do čuo sam predsjednika, čuo sam ambasadora Montgomerya, mislim, ono, radio sam taj državnički security, antiteroristički pre svega. Ne. Šta si od obuka završio? Pa, neš kako, završio sam tu obuku u Americi za emergency driving, surveillance detection, ovamo sam ja držao neke obuke u izraelskom ambasadi, sam bio obučen za sve, ne, osim za pucanje. Tu obuku sam prošao u našoj vojsci pre toga. A u Američkoj sam deo treninga ja držao, a ovde su me oni slali, su bili ti neki uglavnom vrlo ozbiljni ovaj kursevi u Americi, da, koji završavaju ljudi iz FBI-a i šta ja znam. Da, to je, čoveče, znaš, koliko je to zanimljivo, ono, prebaci karijera. Doću još jednom da pričam o tom drugom delu mog života. Može. Ne vidi, ja sam, kako bi ti rekao, u jednom trenutku bilo nas 6 u Srbiji koji su obučeni za to, znaš, to je, mislim... Da. Nekako i u tom poslu mi je bilo jako važno, bio sam vrlo visokom nivou, uvijek sam, šta god sam u životu radio, ja sam te u tome budem najbolji. Da. Mene uvijek zanimalo gde, ok, šta smo sad ovo, šta je prva liga u ovome, to, ok, idemo odmah tamo, ovo me uopšte ne interesa. Mm. Nemam, ništa u životu nisam radio da bih bio drugi, treći, peti, da, kapiraš, da, da. Nisam ovaj, to me ne interesa. Kako se onda desio, a ti si, dakle, dok ješ taksija si bio obezbeđenje? Ja sam bio obezbeđenje do večeri s Ivanom Ivanovićem. Dakle, dok je bio keštaci, da si dalje. Ne znam, brate, nemam pojma, jebote. A brate, ja sam dao otkaz u američkoj ambasadi u martu 2011. Februaru 2011. A počeo sam da radim večeri s Ivanom Ivanovićem u maju 2010. Uje. A ceo keštaci sam paralelno bio u američkoj ambasadi, znaš. Međutim, večeri s Ivanom Ivanovićem je donalo tu neku nenormalnu popularnost, nikad viđenu popularnost za TV lice pre toga. Mene obezbeđenje izvodilo u Novom Sadu, brate, 100 godina štranda, 7 ljudi iz obezbeđenja sa onim metalnim ogradama, razgrču ljude da bi ja fizički prošao, oni me vuku za majicu, za kosu, ko Beatlesi da su tu, znači to je popularnost nivoa ono, vrhunskih pevača, a ne TV lica, ima, razumeš? Tako da je to sve bilo nekako... I kad je počelo veče, ja sad u američkoj ambasadi, sjećam se kad sam ja shvatio da je vreme da odem. Ispričat ću kako sam otišao. Zove neki Amerikanac, ima neki problem, komšija buši, ovaj ga pita li može tiša, ovaj ga otvara u pičku materiju. I sad mi dolazimo da kao razgovaramo s komšijom. I sad ja zvonim na vrata, batica otvara i ovako. Neka skrivena kamera, šta je ovo? Ja kažem, nije, brate, dolazim iz američke ambasade. Ba daj, brate, nema me zajebaš. I sad ja vadim ono identifikaciju. Ja kažem, brate, majke mi, ja radim u američkoj ambasadi i sad ovo kad se desi, kad ti se on žali, ti ga otrš u pičku materinu, onda zove nas, onda mi dođemo, te molimo da ispoštuješ kućni red, brate, i to je to. On kaže, a ako vas otrem u pičku materinu, ja kažem, ništa, burazir, onda mi zovemo Muriju, a Muriju verovatno nećeš otrati u pičku materinu. On kaže, čekaj, stvarno, je sad, ok, ja kažem, brate, radim definitivno, to je to. Ja u uniformi, ono, sve. Security guard, ne znam, ne znam ona. I ja se vratim u kola i krenemo u grad, znaš, i stanemo na terazijama da kupim žvaki i tu naletimo na neku ekskurziju. I opalim jedno 30 fotki s decom i kažem sebi, jebe mater, brate, ne može, radiš u obezbeđenju, a da si sam po sebi cirkus. Da. Kapiraš ono, nije realno. Nebitljiv, brate. Pa da, nije realno. E sve što se dešava, ja tamo imam jedan super posao. A ovo ovde mi sve nešto nesigurno, brate, preko noći sad odjednom kao postao, došli kao svi ti nešto, ti traju jaja, ti si u fazonu, brate, ja sam isti onaj od juče, ono, nisam imao žute banke, ovo ono, sad odjednom neki haos, zbunjen si mnogo i onda sam ja imao neki fore o Hillary Clinton i tadašnji šef me pozove na razgovor i kao, brate, ne možeš da radiš State Departmentu, a da vređaš državnog sekretara, kao. Ja kažem, čekaj, bate, ja radim stand-up komediju, to ste vi ste izmislili slobodu govora, kako sad ovo? I on me ovako pogleda i kao, I think we both know what I'm talking about. Ja kažem, ok, i on mi kaže, vidi, možeš sam da odeš, što bi bilo najelegantnije, ili da ja kažem, šta će mi daš otkaz zbog fore emisije? On kaže, naravno da neću, ali napravit ću uslove u kojima ti se neće ostajati ovde. Da. Ja kažem, to je fair, sutra ću ti odgovorim i normalno rešim da to napustim. I tad sam tek napustio, ali sam eto 4 godine paralelno radio televiziju i security u američkoj ambasadi. Ludilo, brate. Pa jeste ludilo, iskreno ti kažem. Totalno, mislim, ono, ja sam dobio specijalnu dozvolu ambasadora Michael Polta,
da mogu da radim na televiziji. Evo te, šta ti je bilo? Bilo kako, kako, da bi se ispostavilo da niko nikad nije pitao to. Da, da. Znaš, ja... Moja teorija je bila, ok, brate, ti možeš dobiješ dozvolu u američkoj ambasadi da otvoriš kafić. Da, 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 da. Što ja ne bih mogao dobiti dozvolu da radim na televiziji? Da, ja nikad nisam radio ništa drugo. Ja ne znam da radim ništa drugo. Znaš, ja sam ono, sa nepunih 18 godina došao na televiziju. Svidalo Znaš kako, mi se... vidim, televizija i ja smo se tako zavoleli i to je takva strast s obe strane. Da. Da se i meni nekad čini da ništa drugo nisam znao nikada da radim. Ali jebi ga, jesam. Ozbiljno sam se bavio tim. Ja sam 14 godina radio samo u ambasadama. Imam pored toga još 2,5 godine u privatnim firmama našim. Neki 16 godina karijere, brate, prilično uspešne od kontejnera na parkingu do predsednika države. Znaš, da. Tako da je to vrlo, šta ja znam... Mislim, to je težak posao, ne znam, valjda ljudima znači, jasno. Jasno mi je, potpuno. Znaš, poznajem dosta ljudi koji su u obezbeđenju jako dugo. Da, ali na tom državničkom nivou je specijalno naporno. I ja uvek... Poznajem dosta ovih ljudi koji rade i za specijalne, ne dosta, ali je recimo znam ih petoricu, šestoricu koji su iz specijalnih jedinica, koji rade čuvanje veoma važnih lica, ono, državničkih. To je užasan jedan, to možda isto da radiš samo ako voliš, znaš, to je. Jer vidi, ceo tvoj posao se svodi na to da ako neko pripuca, da ćeš ti skočiti i primiti metak umjesto tog nekog, razumeš? Ako pođeš od te pomisli, jasno ti je da mora biš ozbilj budala bi to radio, znaš. Ili povuci sebi slobodno. Mora biš lud burazeru da bi to mogu da radiš. Mora nađeš neki ideal koji tebe vodi da si spreman na to. Ti ideš na posao ubeđen da ako dođe terorista sa prtljažnikom punim eksploziva, da ćeš ga ti videti na vreme i na vreme evakuisati sve ljude koje on došao da ubije. Da. Znaš, ako pričamo o samopouzdanju, odakle ti, znaš, mislim, brate. Ali to je građenje jedne vrlo specifične psihološke konstitucije. Znaš, ja tek kada sam stupio bliski kontakt, znači jedna stvar je kad ti znaš te ljude, ne znam, godinama kroz ono, organizujemo koncerte pa radiš sa ljudima koji su ti u obezbeđenju, pa godinama radiš s njima, pa ono, dok je koncert, blejite, pričate, razmenite telefone, ponekad popijete kafu, kao sve, to je jedna dimenzija. Znaš, ali kasnije u životu kada se sa nekim od njih zapravo zbližiš, prođete neke teške trenutke zajedno, znaš, vidiš jednu vrstu stamine u određenim trenutcima. Zamisli ovako, sad ću to ti ispričam, pomešat ću ti izraelsko-američki pristup celoj priči. Ti se budiš ujutru 5.20, ok? Brijaš se i govoriš sebi danas je taj dan. Danas dolaze da ubiju američkog ambasadora. Ili danas dolaze da raznesu bombom izraelsku ambasadu. To je danas. Obriješ se, obučeš se sa tom mišlju, ideš do svojih kola. Pregledaš prvo svoj auto, da te neko nije okitio nečim. Onda odlaziš na mesto gde je njegov auto. Onda pregledaš sa ekipom njegov auto. Onda sa svim tim ideš tamo gde on živi. Čekaš ga da izađe. Umeđu vremenu ti stiže njegov raspored za taj dan. Vodiš da čim je njegov raspored na papiru, ko ne treba da ga ima, ima ga. I znaju sve. Organizuješ kako ćete tog dana ići, da li si prethodnica, da li si sa njim, da li si pratnja. To su tri različite stvari koje možeš da radiš. Za sve tri važe različite pravila. I ceo dan sebi ponavljaš da je danas taj dan. Posle toga uveče će on negde da ide u izlazak. Ti sve to što si radio danas tokom celog dana mora da uraziš i za taj klub i za sve. I njega ostaviš kući oko pola dva. Vratiš njegov auto tamo gde je, make sure that everything is okay. Dođeš ti kući, to je negde oko tri. I onda u 5.20 ujutru ustaješ ponovo sa istim mislima i tako svaki dan dok se baviš tim poslom. Okay? I ti, brate, moraš da imaš neverovatnu psihu da ne odeš u kurac tokom tih godina dok se time baviš. I disciplinu. E sad, to ti ostavlja neke trajne što je meni kad sam krenuo s televizijom strašno smetalo i dan danas mi strašno smeta. Znači, ja ako uđem u neku prostoriju i provedem u njoj neko vreme, ajde da kažemo 5 minuta, sa 80% preciznosti mogu da ti nacrtam celu prostoriju, opišem sve što ima u njoj, opišem sve ljude koji su sedeli unutra. I sad zamisli kao celebrity kada uđem negde, ja primećujem sve one stvari koje drugi ljudi ne primete. Ko me gleda, šta je rekao, ko se muno laktom, jer sam ja još uvek u tom, to je oslabilo, naravno, ti instinkti su mi oslabili, ali ja, ne možeš toga da se rešiš uvek. Ja i dalje, brate, aktiviram daljinski od kola kad dolazim da svoj dan danas, brate, aktiviram daljinski iz te neke distance s koje ne bi trebao da poginem ako nešto eksplodira. Razumeš, to je psihoza neverovatna. U toj psihozi ti mora ostaneš normalan i da razmišljaš trezveno i imaš jednu sekundu da doneseš pravu odluku.
Da, da, da. I onda me kao neko pitao, kao kako možeš da voziš kola i da pričaš u isto vreme. Mislim se, brate, mogu jedan špagete, vozim kola i vodim emisiju u isto vreme. Recimo, taj posao mi je doneo toliko toga što ću kasnije koristiti na televiziji, što će biti presudno za moju TV karijeru. Da, u cash taksiju. Cash taksiju, pa da. Jer ja sam bio otprilike jedini čovjek koji je bio u stanju da vozi kola, priča sa, sa režijom iz drugih kola i vodi kviz s takmičarom i ne znam, ono znam. Jo, jebote, taj inir, jebeni, ono, ljudi ne kapiraju šta je inir. Znači, dobru anegdotu. Vrati, dođe na TV Prva, pravi neku emisiju i vraća TV Zvezdu iz starih dana. Ozbiljno TV ime, ali nije radila 10 godina, a bila je popularna pre 20. I kreće prvo probno snimanje i ta osoba nikada u životu nije videla inir, nije postojao u vreme kad je ona radila na televiziji. I sad tu sede ljudi u studiju i ja gledam izlaz, ali nisam u režiji. Da. Ja vidim ona žena ovako, razgovor je neki, ona ovako. Mhm. Da, da, okej, okay. Ali nema veze s pričom. Ja provolim šta je. Njoj kako nešto kažu iz režije, ona njima odgovara kao da časka s njima najnormalnije, ne provaljujući uopšte. Ja zustavim, ja kažem, znaš kao to. Jo, ja nisam navikla, meni to odzvanja. Pa kajem, okej, okay, dobro, danas je to. Ali znaš, ja sam radići obezbeđenje, stalno imao inir uvetu. Non stop. I meni to ne... Ti da vidiš, Burazaru, šta iz moje režije meni stiže u inir tokom emisije. Količina viceva za jebancije, naravno dolazi gomila korisnih informacija. Jasne, jasne, jasne. Ali znači, to je, brate, kako bi ti rekao, to je čitav jedan dodatni zabavni šou da, u mom iniru. Meni su emisije. Ljudi, nikada, ja mislim, dok to je nešto to ljudi moraju fizički da dožive, da bi im bilo jasno ko je to mindfuck, brate, kada se desi, kada imaš dovoljno neprofesionalnu režiju, a dovoljno veliki događaj. Znači, i onda imaš live publiku, imaš live emitovanje, imaš in-ear i neko koga intervjuješ. To se sve dešava u isto vreme i onda ti kad govoriš u mikrofon, tebi se od hale odjekuje i vraća ti se nazad to što ti govoriš, dakle sa jedno 2-3 sekunde zakašnjenja, automatski usporavaš misli. Jeste, juriš svoj glas juriš i svoj tu glas. Si čao. Tu si čao. Treba da slušaš sagovornika ili sagovornicu ili sagovornike, nije važno, da komuniciraš sa njima kao da se ništa ne dešava, da ignorišaš to što se dešava, da primaš informacije iz režije istovremeno i da reaguješ u trenutku i onda, dok se sve to, ono i kako tako, onda u trenutcima, znaš, ono, kad nemaju dovoljno iskustva, oni umjesto da te uključuju samo kad ti nešto izgovaraju, ostave otvoren regler, brate. I onda slušaš celu njihovu zebanciju iz režije i feedback koji oni imaju tamo u režiji koji ti se vraća u in-ear. Ja sam jednom imao situaciju da mi je tonac s kojim sam bio u svađi, dok sam ja u Njujorku intervjuisao, ja baš mislim Barbaru Kštet, na engleskom, on mi je pustio sa delayem od 4 sekunde u uvo prevod na srpski ovoga što ja govorim na engleskom, jo, sa ženskim glasom. I tako sam radio 15 minuta. Jo, brate, to je... Kapiraš? Fore je što ti na kraju gledalac vidi tebe i sve puca preko tvojih leđa. Tako to je. Jedan savjet svima koji se bave televizijom. Treba budeš lider. Ti si taj koji donosi odluke. Ali moraš budeš svestan da tvoj tim užasno važan. I moraš pre svega da imaš poštovanje prema tim ljudima. Da. Znači, poštovanje, ok, to je najvažnija stvar. Da. I to je nekako, bez toga to neće dati rezultat. I za kraj samo, ali naj... Čuje, već kraj, šta je? Ne znam koliko je sati, pa dosta trajamo. Šalim se. Naš, samo ako zanima ove gledalce ili slušalce, stvarno je utisak da traje mnogo kraće nego što realno traje. Pa da. Jer ti si vrlo zanimljiv, znači, tako da ljudi ne misle da... Ako vama traje mnogo dugo, nama je delovalo kraće. Mnogo, mnogo, mnogo kraće. Ja po bešiki nekad provalim, znaš kao... Vidio, o tome neću ni da pričam. Ali sve mi možemo da radimo, sve možemo se zajebavamo i podcast i ovo i ono. Najuzbudljivija stvar u celokupnoj televiziji je live program. Live program, ali onaj veliki, pravi, veliki pa live... Pa da, nego, znaš kako ja to gledam? Ali znaš, ja volim taj trenutak kada, znaš... govorit ću o važnosti voditelja. Ne znam koliko ljudi je pisalo scenariju, ne znam koliko ljudi se bavi režijom, ne znam koliko ljudi je u produkciji, u organizaciji, znaš, koliko je para strovaljeno, koliko je ljudi dovedeno, šta je se urađeno, sva ta monstruozno ogromna organizacija svega, sva odgovornost, sav trud, rad, pripreme, probe, sve, razumiješ, postoji taj trenutak kad kažu 5, 4, 3, 2, 1 i upali se ona crvena lampica na ekranu i ceo svet ide u tu tačku i ti držiš mikrofon ili šta god i ti sada, ako ti zajebeš...
Vidi, da, ali ja sam nekako... Ja uvek, izvini, ja uvek kenjam pre toga, brate. Ja nemam... ja moram uvece. Ja u takve momente uvek ulazim spreman kao izraelska vojska. Ne, iskreno. I ovaj, moj prvi live u životu bio 2008. 9. 7 miliona gledalaca prve i druge sezone Survivora, ja i Andrija Milošević radimo live. Da. 3 sata programa bez jednog lapsusa, bez jedne greške, bez... Znaš, pošto često ljudi kažu kao, i što ne radiš live ako si mangup. Da. Znaš, ja sam se javljao, brate, iz Njujorka, iz Londona, iz Pariza, iz Berlina. Da. Radio sam live-ove stvarno, znači ono gdje znaš da te gleda 2 miliona ljudi. I imam to uzbuđenje, ali mene to uzbuđenje radi na super organizaciju, brate, i pripremu. Da. Ja sam onda u fazonu, kada dođem u kadar, ja razmišljam, dobro, brate, toliko sam se dobro pripremio da nema razloga za brigu, da. Smanji broj obrtaja u mozgu, ne moraš brzo mnogo da pričaš, da ne bi imao neki lapsus koji će posle se vrti po YouTube-u i tako dalje, i ja to izgruvam, i te kad sve prođe, ja onda kažem, jebote, šta smo radili, brate, ono... 3 miliona ljudi, 6 miliona ljudi te gleda, nemam pojma, tu prolazi ovaj, prolazi onaj, 45 minuta programa, ništa, niko štucno nije, znaš. Da. Jel u režiji sve bilo dobro? Jeste, wow, ti onda sediš kao, brate, ja sam tek posle toga... Da, ja budem posle, wow, ali ja sam totalno drugi tip. Što se tiče klonje, da. Ja sam uglavnom radio uveče ove live-ove, tako da sve što imam obavim prepodne. A, to. Ne, ja sam totalno drugi tip u tom kontentu. Ja čak i kad je uveče. Sećam se baš da čak i kad je uveče, posebno kad su ta neka, recimo, večernja ono, live-ovi, ne znam, puna Beogradska arena, 20.000 ljudi, ti vodiš neki program koji ide uživo na televiziji, brate, znaš, ali... meni je, ja sam skroz drugi tip, ja moram da se, ono, iako ti znaš, kao za ispite na fakultetu, znaš onaj moment, spremao si se za ispit, brate, kad znaš sve i onda dođe jutro pred ispit, ne možeš se setiš ničega, brate, ja sam totalno taj tip i onda imam skoro pa anksiozni napad, znači ja sam pred anksioznim napadom uvek kad je tako nešto veliko i moram budem sam u WC-u, razumiješ, i onda pred ogledalom onako, totalno kao na filmu. Jo ne, brate, ja časkam s ekipom, tu smo svi kao nagomili, bukvalno mi dođe ono producentki i organizator kao, brate, za minut, kao idemo, ja poprim pantalone i... Ja moram ono... Ali znaš zašto, vidi, ne treba tako da razmišljaš jer evo ti radiš live, brate, mi ništa nismo sekli, vraćaj. Ništa. Znači ti jednom nedeljno vežbaš, brate, nema razloga za brigu, ja to tako doživljam. Znaš šta je fora, emocije se ne mere aršinima logike. Dakle, ja znam da nema razloga za brigu, ali ja ne osjećam da nema razloga za brigu. Pa dobro, ali vidi, ja sam se dugo godina takmičio sam se u sportu gde sam trenirao, znaš, i onda sam tu pobedio tremu, kapiraš, jer uvek razmišljam šta je najgore što može se desiti. Hoćeš da te nabrajam. Bupneš nešto, brate, šta sad, jebote, mislim, ono nije... Ali onda mi do bupanja dolazi uglavnom jer ljudi žele više nego što mogu da sažvaću. Da. Znači, moja pokojna nastavnica srpskog i osnovne škole uvek govorila, nemojte sebe da navodite na tanak led. Ne spominjite u odgovaranju ništa što nećete moći da objasnite ako vam postavim kao potpitanje. Da. I to ti važi za voditeljstvo. Imaš ono kao, sad ću da briljiram, sad ću da budem straight ko puška, sad ću da ošljarim. Da. Znači, izaberi straight ko puška i nema šta. To. That's it. I onda mi bude samo pred početak. I samo ta prva sekunda, to uzbuđenje, kada ono dođe do kulminacije i sekunde kad se uključi kamera, kad se uključi lampica, samo kao neko da je, kao da je Bog ovako došao i tako me, istog tog trenutka to nestane. Naravno, ja ću reći da jeste Bog, a ti ćeš reći da je nešto drugo. Daj da završimo na tome. To je to. Daj da završimo na tome da ti ja još jednom čestitam na svemu što si radio. Hvala ti puno. Za svoje veliko poštovanje. Hvala ti puno. Prema tome, i mislim da si onako popunio jedan prostor koji je čekao da ti uđeš u njega. Tako da u budućnosti samo nema mnogo da poludiš, uvijek se seti zašto si ovo počeo da radiš, za koga i na koji način i šta te na vrh dovelo, to će na vrhu i da te održi. Hvala ti puno na divnim rečima, veliko mi je zadovoljstvo i to je to. Be cool. Stigli smo do kraja. Ćao svima. Ćao.